Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast i pre nego što počnemo, želim svima da vam poželim dobrodošlicu u naš novi prostor, u naš novi studio. Promenili smo lokaciju i ono što je nekada davno, sada već pune dve godine ima, počelo kao spontana stvar nužnostima primorana, jel te, da bude u dnevnoj sobi u kojoj živimo, je vremenom porasla i produkcijski i sadržajno na različite načine povećala svoje kapacitete i povećala svoje potrebe i zaista je krajnje nužnost bila da izađemo iz životnog prostora i uzmemo neki studio, ali se ispostavilo da ta dnevna soba ostavila snažan utisak na publiku, to je bilo potpuno neočekivano, neplanski, ali eto, neke stvari ispadnu najbolje tako spontane i želili smo da zadržimo taj duh dnevne sobe, tako da smo zapravo brojne elemente naše dnevne sobe preneli u studio, tako da ćemo dnevnu sobu u stanu morati da preuredimo ponovo nekim novim elementima. Ovi će biti zadržani u studiju, malo smo osvežili prostor nekim novim elementima u njemu. Želimo se zahvalimo prijateljima iz Aqua Space-a, pogledajte ih, ostavit ću link za njih u opisu ove epizode. Hvala im na akvarijumu koji su nam dali i oživeli ovaj prostor još malo i dali mu još malo na toplini. Veliko im hvala na tome i naravno želimo se zahvalimo svima koji nas podržavaju mesečnim pretplatama na Patreonu. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, kao što dobro znate, link se nalazi u opisu ove epizode. Hvala svima koji nas podržavaju također jednokratnim donacijama preko PayPala. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, link se nalazi u opisu epizode. I hvala naravno našim sponzorima Red Bullu koji je tu sa nama od samog početka, evo pune dve godine, sada još malo. Hvala vam puno na podršci koju nam pružate. Želimo također se zahvalimo našim prijateljima i sajta za kućnu dostavu Volt. Svi veoma dobro znaju, dužnost je da ponovimo, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta, dakle Agilast, i ostvarite 600 dinara popusta na prve tri porudžbine, to jest 3 puta po 200 dinara. Također želimo se zahvalimo našim partnerima Quantox Technology, u pitanju je IT firma koja se bavi proizvodnjom web i mobilnih aplikacija. Ukoliko želite saznati nešto više o Quantoxu, pošto funkcionišu u više zemalja sveta, tako da možete da proverite na linku koji se nalazi u opisu ove i bilo koje druge epizode, bez obzira na platformu na kojoj nas slušate. I to bi bilo to što se tiče takozvanih servisnih informacija, a sada najavim svog gosta, prvog gosta u novom studiju. U pitanju je neko za koga zaista mogu da kažem da je pre svega dragi prijatelj, prijatelji smo više od 20 godina, čovek koji je ostvaren kao umetnik, kao muzičar, kao pisac, neko ko aktivno učestvuje u političkom životu naše zemlje, ko se zaista žrtvuje i daje sve od sebe da ne samo iznedri najbolje što može, nego i da donese nekakvu promenu u ovom društvu. Poslednje vreme smo često gostovali zajedno na različitim medijima i čekali smo pravi trenutak da bude gost kod mene. Najzad je objavio novi album nakon skoro 7 godina pauze koji nosi naziv Nojeva Varka, a pretpostavljam da verovatno već znate o kome se radi. Njegovo ime je Marko Šelić, poznati kao Marcello. Moj novi gost, uživajte. Kućo moja... Kućo! Znaš šta, mnogo je dobro ovo što se ovako potrefilo, pravo ti kažem. I prvobitna ideja je bila da budeš poslednja osoba koju ćemo snimati u starom prostoru, a ispostavilo se da je mnogo gotivnije da budeš prva u novom. Znaš? Da, sad ljudi koji nas slušaju misle da smo mi to tako hteli, a u stvari je zato što smo bojica matori senilni i zaznali smo se za termin, tako da... između ostalog, onda su došli praznici i praznične obaveze i tako dalje... ali malo pre si pričao kako si posljednjih, ono, od kako si objavio album zapravo dao koliko intervjua dnevno, fazon? Dva, nekad tri, da. Nešto pisano, nešto čavrljavo, da. Ali tako nešto, da, i to je tempo koji, to sam ti kazao pre nego što se kamere upalile, da definitivno sam po stoti put u životu shvatio da mi to u stvari, možda mi prija tri dana, jer kao, moraš da budeš zahvalan, ljudi su obratili pažnju, zovu te da nešto kažeš o tome što si uradio, to je naravno sve lepo, ali u jednom trenutku se setiš, pa mi ovde godinama vodimo borbu s jednim što izlazi iz frižidera i ne skida se s medija, pa zar da ti budeš sad broj dva posle njega, da, koji radi to isto, tako da je ovo kod tebe na neki način zatvaranje moje
medijske turneje za, za ovu turu i baš mi je drago što, što se... Počastvo vam sam, kućo, imamo tema da otvorimo tonu, ali da se bavimo malo tim aktuelnostima. Znaš, ja sam dosta razmišljao o tome jer nekako u posljednje vreme se i meni dešava dosta često da me zovu češće nego uobičajeno, znaš, jer nekako dok sam radio u nekom mediju, on te konkurentski mediji nikad ne zovu jer kao, zašto bi reklamirali konkurenciju, znaš, tako da nisam bio u drugim medijima, ali sam konstantno bio u svom. Ovaj, ali bez obzira, opet kao davao si neki intervju, ali sad kako sam pokrenuo sopstvenu priču, znaš, sada, i sad to, a pritom je podcast postao nešto sada strašno popularno, trendy, znaš. Ništa mi, pardon, ne pričaj, to moja duša najbolje zna koliko podcasta postoji u ovom trenutku, dakle, isto, izvini što ste prekinuo, stvarno sam zahvalan svima, ali mislim da je taj trenutak kad podcasteri počnu da... te zaustavljaju u Maksiju, da zovu 31. decembra, da zovu na Badnji dan, da zovu na Božić. Mene stvarno straha da kad uđem da spavam, da ispod kreveta ne izađe ruka, da me ne uvuče u podcast. Ljudi vole to da rade i znaš, nemam ništa protiv, naravno, i opet kažem, zahvalan sam što zovu, ali prosto nemoguće postići koliko toga ima... I to je onda malo, malo s te strane jezivo, zato što, znaš, ti si celog života ovo radio da bi stigo do ovde. Da, da. A ova situacija malo podsjeća, to moj drugar Rade, DJ Raid, glavni kompozitor u našem bendu i DJ, on drži ovu školicu DJ-inga već godinama i praktično mnogi DJ-evi ovde, da ne kažem svi, bitni su se iškolovali kod njega, ovi što su mlađi, jel? I Rađa tako priča, znaš, pošalju mu mail, ono, kao to radi 20 godina, ono, stignem u mail s pitanjem, pa za koliko dana mogu ja da postanem DJ, i on se vata za glavu, čoče, ceo život, ono, kao, znaš, tako malo i ovo, ono, bila je korona, rekli su nam, kad je bio lockdown, radite na sebi, smislite sebi neki hobi, ljudi seli i svi rekli, pa možda da radim podcast. I to je očigledno svima palo na pamet. Nemam više posao, dobio sam otkaz, šta bi mogo radim, sad ću radim podcast. Ono, a jeste, ali potrefilo se nekoliko stvari zapravo. Lockdown jeste to pogurao globalno posmatrano, jer zanimljivo je, gledao sam skoro i poslednji ovaj stand-up Louis C.K.-a i onda je zapazio jednu vrlo zanimljivu stvar, pored brojnih zanimljivih stvari koje on ume da zapazi. Ovaj, to je da prvi put za našeg života na planeti, svi ljudi na svetu imaju isti problem. Znaš, nikada pre to nismo doživjeli. Da cela planeta, svi ljudi, bez obzira na klasnu, kulturološku, bilo koju drugu razliku, kao imamo isti problem. Ovaj, i nekako... I to je podcast. da, jedan od. Ovaj, i kako su podcasti počeli da se razvijaju, oni su zaista eksplodirali i on se desio negde u prvi godinu dana tog podcast booma, desio se lockdown i samo se ono udesetostručilo ono što je već nenormalno brzo bilo. Tako je. Ovaj, i to jeste istina. Zaboravio sam šta je bila poenta, ali da, u vezi sa time, kao počeli, sad, znaš, pošto smo mi, ono, jel te, slušani to, počeli su da nas često zovu ljudi za intervjue i dajemo intervjue, znaš. I ti stekneš taj neki, a mislim da je to subjektivan utisak. Mm-hmm. Kao papagaj, da se vrtiš u krug i ponavljaš i recikliraš jedno te isto, te jedno te isto. Hmm. Jel to beše Rambo ima pesmu? Ovaj, a zapravo nije. Znaš, jer ne vedi tebe svi ti ljudi svuda stavljaš. Tako stavljaš. Je, naravno, naravno. Mene više puca kod toga nešto drugo, a to je, znaš, kad god zaglaviš u nekom moru obaveza, treba ti jasan utisak da tim svojim radom i zalaganjem nešto odmanjuješ od tog brda koje se... Znaš, ono, spremiš se na neki zen pristup, kao ovo je brdo, ali ako svakog dana odgrizem po komad, i brdo će jednog dana nestati. Međutim, kad krene ovako neki talas intervjuisanja, to ne nestaje, ti pošalješ jedan, stignu dva, i nemaš utisak da odmanjuješ posao uopšte, nego da prosto to, da se vrtiš u krug, ponavljaš nešto, još pritom, kao što ti rekao, pre nego da se kamera uključe, ja tu gledam stvarno svakog da ispoštujem, ne pejstujem odgovore, pitanja su slična i ja uvek se trudim da... I moje samim tim odgovori su bazično isti, poente su iste, ali trudiš se da izvariraš, da ne bude baš isto. I onda 28. dana si na foru, ne, dokle. Znaš, meni se dešavalo isto,
to bude mač sa dve oštrice za nas koji radimo intervjue, posebno u ovakvim formatima. Jer recimo, dešavalo mi se da mi dođu glumci, na primjer, nakon Sarajevo film festivala, na primjer, mm-hmm. recimo Goran Bogdan je tako bio to. I onda oni, to su ljudi koji kad odu recimo na SFF ili koji su to, kad je u jeku promocija to, filmova, premijera, lalala, svi se pakuju za taj period, razumeš? Ovaj, tada oni daju intervjue bukvalno kao na pokretnoj traci. Oni daju, ja. Znam, ono, 30 intervjua dnevno. I to budu mahom, 99% slučajeva ista pitanja. Da. Ovaj, i onda se oni postave u neki mindset gde samo, ono, znaš, izbacuju odgovore kao na pokretnoj traci, verglaju i uopšte nisu uključeni u svoj intervju. Autopilot, da. Autopilot, na autopilotu su. I onda tebi treba, recimo, tad ja moram ono da burgijam, preznojim se živ, razumeš, dok se otkrevi situacija, dok ljudi budu, pa čekaj, ovo nije baš isto kao što je, nije kao, znaš, drugačije je. Da, da uključite pilota, a ne autopilota. Da. Meni je David Albakari kazao još davno, Mare, tvoj elan je divan, ali morat ćeš jednog dana pre ili posle da shvatiš da ne možeš ipak sa istim elanom da kucaš intervju za NIN i za studentske novine iz Kragujevca. Da. A meni je uvek bilo u glavi da kao upravo tako treba, jer kao jednako se trude, možda se ovi mlađi trude i više, više im znači. I sad kako to ti dođeš negde, ne znam, jer si procenio da je to sa tebi važno, dođeš sa punom snagom, a negde ono kao da. Ringlu oboriš na keca od mogućih 9. To mi nije fair, kao ili radiš ili ne radiš. A onda zaista shvatiš da ta hiperodgovornost ne, u stvari ide tebi na štetu. Ne možeš da proizvedeš više to. Pritom kad navikneš svet na proizvodnju dobra, to mi isto jedna draga osoba još odavno rekla, kaže, ti si čovek koji je navikao svet na proizvodnju dobra. Doći će dan kad ćeš morati da biraš između proizvodnje dobra za sebe i proizvodnje dobra za svet. A na taj dan svet će reći da si, kako bih rekao, pička. Da. I tu je... jeste. To što će još više da te porazi. Da. S oproštenjem na rečniku, ali citat glasi tako. I to jesam osetio mnogo puta, tako da nemam pojma, valjda je život, hvatanje balansa između proizvodnje dobra za svet i proizvodnje dobra za sebe. Da, pa jazi, pre nego što nastavimo s time, si ti u kontaktu sa Albaharijem? Nisam već jako dugo. Da. Što me baš zanima kako je. I mene isto, mislim da je, da, ja sam prosto nekako čekao da se David javi, jer u jednom trenutku je sa zdravljem bio loš i imao je problem sa kucanjem. I mislio sam da ga kucanje mailova opterećuje u tom momentu, tako da sam pričekao da se javi, što se nije dogodilo, tako da ću se ja javiti, vidim da je izašao novi roman, tako da bi to, nadam se, značilo da je David bolje. Da, nadam se takođe. Ali opet kod tebe postoji ta razlika što ti kumulativno odrađuješ te obaveze, znaš, zato što ti napraviš pauzu, nemate dugo i onda verovatno uđeš u jednu drugačije stanje svesti, u drugačijem okruženju i navikneš se na to okruženje. A onda kada, recimo, kao što je sad bilo sa objavom albuma, Nojeva Varka, sa objavom albuma, sad onda se opet vraćaš kao negde u ono, pod, kako se to zove, svetla javnosti, kako, nemam pojma kako se to već kaže, i sad, ti krećeš uvek sa nekim novim elanom, znaš, i tu se dešava to, znaš, i onda krećeš to, ajmo sad, entuzijazam, prvi 7 dana ko te ukači, svi dobijaju isti tretman, znaš. Da. Ali onda to verovatno pada. Pada u mojoj glavi, ali tretman ostaje isti. Kažem, prema ljudima je odnos isti. A ovo što si rekao je tačno. Meni je dinamika uvek onako takva da je raspored časova pun, samo zavisi kojim aktivnostima. Da. I meni prija to odlaženje iz etra. Ne odeš nikad skroz. Kao. Tu si negde, ali nisi u fokusu. I to iz najmanje dva razloga. Prvi razlog je što mislim da nije normalno budeš uvek u fokusu i mislim da ovo doba sada konkretno nosi ljudima, između ostalog, i taj strašan teret da kao ne smeš da ispadneš iz igre, kao moraš da... A umetnost ne bi trebalo da ili bilo šta što pokušava da bude umetnost, pa sad, ali uspe, da li ne, ne bi trebalo funkcioniše kao proizvodna traka, da ima normu, znaš, kao mesečno mora da se proizvede, ne znam, single ili mora godišnji album... Ne mora, mislim, ako ima, ima, ako nema, nema. A druga stvar je i lični osjećaj, a u vezi s tim prvim,
šta je tvoje prirodno stanište, šta je tvoj ekosistem, je li tvoj ekosistem ono, neki ipak mikrokosmos, neki tvoji ljudi ili ta svetla javnosti. A, meni lično, kažem, treba vrlo malo vremena da iznova shvatim svaki put koliko mi to eksponiranje u stvari i ne prija. Ja ne delujem kao introvert, to je zato što nisam, ali to ne znači da ta količina, ovo što priča smo malo, ajde svaki dan, ajde priča, i malo mi se kosi sa pointom, jer nekako, znaš ono, kao šta je pisac teo da kaže, tačno to što je i rekao, imao je sve vreme sveta da se samosaopšti, i onda sve ovo u jednom trenutku počne da liči na neko fusnotiranje samom sebi, kao sad ti... A ti u stvari samo hoćeš da budeš putokaz, to valjda je to cilj intervjua. Kao, hej, ima novi album, reći ćemo vam po nešto da vas zagolicamo. U jednom trenutku to počne bude ozbiljno spoilovanje. Da. Dođe ti da kažeš, dobro ljudi, idite, slušajte, ja sad treba da nestanem i da, znaš, postoji samo ono što si uradio, bez obzira da li reč o književnosti, o nečemu iz sveta teatra ili o muzici ili o bilo kom delu. Da, pazi, Andrić je u svom govoru kada je dobio Nobelovu nagradu, čuveno o priči i pričanjima, upravo govori o tome. Dužnost svakog pisca onog trenutka kada objavi roman je da ćuti. Znaš, jer sve što je imao da kaže nalazi se između korica tog teksta. Pa da, znaš, sad je, kažem ti, sad se to krenulo, sad je blebetavo doba. Pritom, znaš, to mi je zanimljivo što si ti, kao šta smo dočekali, rubrika šta smo dočekali. Imao si u književnosti neke škole misli koje su zahtevale da se uopšte ne bavimo biografijom autora, nego samo delom. Ne treba da znamo... Semantička autonomija teksta. Čak ni... Ovo se tako zvalo. Čak ni imeni, da, u ovoj prostoriji svi su sa filološkog ovaj... Dakle, čak ime i prezime ne treba da se zna prema njihovom tom mišljenju. Samo delo. Što naravno je vrlo diskutabilna stvar i jednim delom netačno. Mnogo puta se pokazalo da nam biografija itekako pomaže da rastumačimo delo. Ali to na stranu, znaš, poražava što smo sad dočekali suprotno dobar. Ja li Tijera kažemo kakvo delo? Samo biografija autora. Da. Biografija je delo. Tako je, ne, delo je tu samo povod da kao zbog toga se mi uopšte bavimo time, ali bavimo se time, delom, tako da to je onako baš kao... I to biografija Cinema Verite, gledamo je dok se dešava, znaš, to je ono samo uživo. Skoro sam, pazi, kad smo kod intervjua, baš sam imao jedan zanimljiv pre koji dan, gde se postavilo pitanje, onako baš zgodno za Noevu Varku, jer je prilično očigledno najlični album do sada, ja sam to negde ispomenuo, a i da nisam, to se prosto čuje. I onda je stiglo pitanje, a šta je tu u stvari autobiografski, a šta nije? I ja sam onda objašnjavao da u stvari za mene sve priče ikad ispripovedane su istinite. Zato što je istina ona emocija koju ti osjetiš kad si pred tim delom. Nesumnjivo je istinita ta emocija. Prema tome priča je istinita unutar sebe same. A ovo je sad drugo, ono kao što se pričestilo pitanje, znaš kao, jel film po istinitom događaju, jel knjiga po istinitom, i kao sad to diže vrednost ili pak spušta. E, i ja kažem, meni se čini... Ali mi se ozbiljno čini, to je postojalo od uvek, sad je malo eskaliralo i metastaziralo, da je to napravila reality era na koju smo, koja nas dodatno zatucava u tom smislu. Da sad ne skrećemo mnogo na tu temu, nego mi je zanimljivo samo zato što mislim da smo se uopšte ikad na to upecali, zato što nam je to predstavljeno kao istina, kao život bez maske, život bez foliranja. Kako ovi ljudi zaista žive ako im... ono kao Orvela isfuramo, stavimo kao i snimamo ih ceo dan. I to će biti život bez maske. Da. A to nas naravno nije približilo istini, nego nas je približilo bukvalizmu i banalizaciji. Mm. I sad se eto postavlja pitanje da li je jedno delo po istinitom događaju ili nije, a ja se uvek dosetim one epizode South Parka trodelne ili dvodelne, kako beš, Imagination Land, gde se objašnjava da kao likovi iz sveta fikcije su učinili za naše vaspitanje isto koliko roditelji i škola, pa kako onda nisu stvarni? Da. I onda sam, znaš, objašnjavao, pitali su, na primjer, za pesmu Ghost sa ovog albuma, koja onako stoji po sredini posle pesme Jebiga, ona je ono kao spust posle tog izliva besa. I ja kažem, evo, objasniću samo na tom primjeru. Ako me pitate da li sam nekad zaista doživio delirium tremens u kom vidim sebe dvostruko, odgovor je srećom ne. Da. Ali da li ta metafora umanjuje
istinitost te pesme, koja je u stvari sukob sa samim sobom, odnosno s onim delom tebe koji hoće samo bude osoba i ono, onim drugim delom tebe koji je za Boga umetnik i idealista ili bi teo da bude umetnik, i sad je tu kleš. Taj sukob je vrlo tačan, a ovaj ja koji je osoba gađa ga sve samom biografskom artiljerijom da ga upropasti i da kaže ostavi me na miru. Dakle, posredi je samo stilizacija, samo umetnički postupak, ali taj sukob je najistinitiji što može biti. A sad, ajmo da to sad kao to moramo da rašlanjujemo, kao, a šta je, a dokle, to sve ide na štetu dela i to pitanje suštinski ne dolazi iz sveta umetnosti. To je, ja nikog ne bi da uvredim, a pokušam da objasnim da to dolazi iz sveta lapačarstva. Jer nas tome uči reality era. Pusti Titno, ne da vidimo kako se iza zatvorenih vrata, šta rade kad ugase sijalicu. Da, to je. Da, da. I sad je, znaš, sad smo mi, gledamo film, čitamo knjigu ili slušamo album i dalje se pitamo, a šta radi kad ugasi se, znaš, mislim, to sigurno nije na dobrom dela. Sad povlači pitanje, prvo i osnovno povlači pitanje šta je istina i šta je istinitost, kao priroda stvari kao takva. Da li nešto što je lažno, fiktivno, može da bude istinito? Da li je fikcija laž sama po sebi? Znači, jer s druge strane, Raskolnikov je izmišljen lik, ali on je meni bolji prijatelj nego gomila ljudi koje poznajem, znaš, s druge strane. Da. Svi bismo rado bili njegov razumijih. Rat i mir je istorijski tačan roman, ali se ne uči kao udžbenik iz istorije, nego to je istorijska građa koja je korišćena kao motivacija za umetničko delo. Već sam se plašao ćeš reći da ti je Tolstoj je isto prijatelj dobar, jer s njim se možeš družiti jako dugo, da, duže nego s Galevom u podcastu. Da, Smrt Ivana Ilića mi je možda najdraže njegovo delo. Onda, s druge strane, postavlja se pitanje umetnosti, umetničkog izraza kao takvog, do čega ću da dođem, nego samo sam hteo da pomenem takođe još jednu stvar. Ne znam, ranih 2000-ih, neka recimo 2006-a, recimo 2007-a, tako nešto, sam čitao intervju Toma Yorka, jel te, gde je Enemy bio, tako nešto, gde je rekao, kao kada je mislio o budućnosti medija, nešto govorio, kaže, najzad mi je drago što je era realitija umrla, znaš, kao što to, ko to više gleda, više niko nije zainteresan za reality. ono što je on tragično prevideo je rođenje društvenih mreža, jer 2005. se pojavio YouTube, 2007. se pojavio Facebook. Ali tek, znaš, ali sa rođenjem Instagrama zapravo mi gubimo tu granicu između privatnog i profesionalnog. I onda svi ljudi koji su profesionalno javne ličnosti, bez obzira da li su umetnici ili u nekim drugim delatnosti, oblastima, sada imaju na neki način da bi doprili do neke javnosti koja bi bila eventualno zainteresovana da konzumira njihovo delo, moraju da budu prisutni na upravo tim platformama koje zahtevaju, znaš, da ti budeš duboko privatan i da izbrišeš tu granicu. Jer svi ljudi umetnici koje znam, za koje znam, ne, koje lično poznajem, koji se trude na svojim društvenim mrežama da budu isključivo profesionalni, dakle ne nude ništa iz svog privatnog života, dakle samo kad imaju neku objavu, neki intervju, nešto se desilo, stave story, stavi nešto šta god, oni imaju, bez obzira koliko god da su popularni, da su ono hollywoodske zvezde, znaš, oni nemaju mnogo pratilaca s obzirom na to koliko su velike zvezde, dok neki daleko banalnije ličnosti, zato što se samo eksplicitno celokupan svoj život, ono, evo moja deca, evo moja porodica, evo kako, naš prlja veš, oni, ludilo. Evo kao bukvalno prlja veš, kao stavlja ga u mašinu i na sliku. Ono. Evo kako izgleda kad perem veš, znaš, kada kuvam ručak, perem sudove, jebote, odvaljuju. Pa znaš šta, ti kad gledaš sad u srži svega toga, možda je nekad stajalo nešto dobro, a samo je problem, kao i uvek, u meri, odnosno u odsustvu mere. Jer, znaš, autori koje volimo uvek su za nas neka polumitološka bića, neka polubožanstva. A ovo je malo kao bogovi silaze s Olimpa među nas, pa svi smo samo ljudi. To je jedna onako lepa ljudska poenta protiv koje ja naravno nemam ništa protiv.
Ali što bi rekao moj najbolji drugar, a ta rečenica je posle završila i u jednom od mojih romana oko autora, uvek treba da postoji jedna zdrava doza mistike koja nije isto što i snobovluk i uobraženost. U tako. Tome je caka. A ovo doba se ponaša kao ljudi koji hoće da pitaju mađioničara u čemu je trik, što je nesumnjivo jako zabavno. Ali ode magija dođevala onog trenutka. Istog trenutka kad skapiraš. To je, mađioničarski trik je dobar primer, zato što svaki put kad sam saznao kako se trik radi, meni više nikada u životu taj trik nije bio zanimljiv. Naravno. I nije mi davao ono tako što je. Bi trik trebalo ti tako da. Tako je. I ti si za uzvrat nešto dobio, ali to što si dobio je trenutno zadovoljstvo, a dalekosežna demistifikacija sa dalekosežnim posledicama koje se ogledaju u tome da trik više za tebe ne važi i ne postoji. A moram da priznam da mi je tako malo i kada se bavim analizom poezije. Znaš, poezija kad počne da se analizira, izgubi sve poetsko i sebe. Znaš, isprazniš je tog poetskog, zato što u tom nekom tumačenju, onome što dobijaš, postoji nešto što je duboko individualno, duboko lično. Da. Znaš, i nešto što je na kraju dana ipak negde fundamentalno nedeljivo. I kada se ta emocija i taj doživljaj i ono, sa tim iskustvom slušanja ili čitanja neke poezije zapeče, razumeš, u mozgu. Znaš, zato imam problem kada recimo ljudi koji negotivim vole ista umetnike koji ja. Znači, to mi je uvek zanimljivo, to mi je rana, znaš koja, to mi je nož u srce, znaš. Ne znam, valjda zavisi kako se izvede, znaš, kako se zove ovo, filozofija kompozicije, recimo, znaš, da kao, jel, secira kako je napravio Gavrana. Eto jednog primjera gde ne mogu da kažem da mi se magija pokvarila, nego mi je baš bilo dobro da kao vidite sad to ali sad. Tu te fascinira zato što otkrivaš nove stvari na koje ranije nisi obraćao pažnju, ne znam, aliteracije, ne znam, naš stilske figure, kako upotreba I zanima te zanatski ako se prosto time baviš, kao prodaj mi foru, stari. Da, kako se kotrlja taj vibrant r, raven, kako to onda sve, kako jezik grmi i podseća na ono olujnu noć. I to kako on uopšte počinje, kod koji je kreće, šta, mislim, sve to onako jeste zanimljivo, ali priznajem da ne bih volao previše puta da se sretne s time, naročito ne od istog autora. Ali dobro, to je po, to je ono, kaže, tajne nema, tajna je naporan rad. Znaš, i onda kada ti neko, ono, odmota, razumeš, svoj svitak, ono, planova i koncepata, ti samo ostaneš zadivljen i ne oduzima od veličine umetničkog dela. Šta više, dodaje. Ali druge stvari koje su na nivou ono nečega što dnevno konzumiramo kao u ono nekom masovnijem kontekstu, nekada je dobro da ostane. Zaista, posebno mislim da je to važno za umetnike, prevashodno recimo pisce i muzičare, mislim da je važno da imaju trenutke kada su prisutni u javnosti na ovaj ili onaj način i posle toga ništa. Znaš, posle toga ništa, njihova dela treba da žive. A to da, dok smo još pri ovoj temi, samo da kažem da... To nije to što smo sad dijagnostikovali kao ipak neku demistifikaciju, nije loše za šire mase, ti si spomenuo krvav rad koji stoji iza toga, to šire mase ne znaju. Da. Pogotovo nek od nas, gde se i dalje bilo kakav rad koji nije fizički smatran neradom najotvorenije. I meni je sve vreme, mi na početku pesme Muk imamo tu ovaj obračun sa basnom, sa pričom o Cvrčku i Mravu, koja je najpogrešnija basna na svetu, jer uči decu da je umetnik neradnik, a da je samo fizikalac radnik. I sad imaš onu kao malo lepšu verziju gde Mravi puste Cvrčki, ima ono gde mu se ne smiluju, nego ga ostavaju da crkne na zime. Ima ono gde ga kao puste, kao daju mu da jede, ali da sviraš kao. Ajde muzikant, kao, znaš, daćemo ti ono čanče, ali sviraj. Znaš, ali to je onda tezgaroš. Jeste, ali šta će kao da ne bi crko ili kako, kažeš ti u pesmi, tezgaroš. Tezgaroš. Ne znam da li kažem u pesmi, ali u životu svakako da. To je slično kao džukela i džukela. Džukela to još i nekako je klesi, a džukela nema pomoći. Nego sam mislio na, sad ne znam imena pesama još uvijek sa albuma. Na flashback sigurno. Na flashback, jer tu govoriš ono paraćinski. Dok dođemo dotle. Samo sam teo da kažem da, dakle, znaš, Uvek se govorilo da prezir stiže od ljudi koji se bave intelektualnim radom prema ljudima koji se bave fizičkim. Ja zapravo ne znam ni jedan slučaj toga, ali obrnutim smerom znam koliko hoćeš. Da radiš ti, pišeš. Umetničariš. Umetnik, da, to je, znaš,
Zato sam samo teo da kažem da ovo što si ti spomenuo jeste bitno, jer ljudi su mnogo bukvalno shvatili tu priču o muzama, o inspiraciji. Sad, kao ti si u stvari daktilograf sobstvene muze. Ti sediš, ona diktira ti kao tutu rutu super. Stenograf. Da. Ovaj, a u stvari, naravno, iza svega stoji prilično naporan rad koji se svodi na ono, što bi rekla psihologija, ono, taktika, pokušaj, pogreške i pogađaj nešto, pogodiš nešto, pogrešiš, tražiš novo rešenje, baciš, pišeš ponovo i tako dalje, dok se ne uklopi. Se to zove instrumentalno podučavanje, putem pokušaja i pogrešaka. E, da. I svaki put je tako, dakle, delo bilo koje u stvari jeste mađioničarstvo, u smislu toga da to što deluje kao magija, kad izađe pred tebe, iza toga stoji mađioničar koji kao vrlo pazi gde je svetlo, gde je publika, gde je šta da bi trik... Pa da, posebno u fikciji, jer u fikciji ti zapravo ne kontrolišeš samo šta je tekst, nego kontrolišeš i prazan prostor koji nije u tekstu. Znaš, i ti na neki način u stvari čitaoca ili kogod da je neko ko prima tvoje umetničko delo, šta god daje, na neki način prevodiš jednog preko vode. Tako je. I tako samo je. Moć dobrog pripovedanja može to da uradi. A pazim, čak ne samo u fikciji, to je tako i u realnosti. Ti odeš na žurku, upoznaš 50 ljudi, oni svi pričaju verovatno iskreno o svom životu, ali ti nisu svi zanimljivi. Pazi, da, da. Iako priča iz prvog lica, najstvarnije što može. Da, da. Ti ne interesuje. Tako da da, tu uvek je dakle nekakav rad ili u najmanju ruku neko šlifovanje stoji iza svakog trika koji je... Jeste, jeste, jeste. Znači, a s druge strane, kad govorimo o tom napornom radu, ja iskreno verujem da je pisanje najteži ono, rad na svetu. Da ništa nije teže na ovome svetu, čini mi se, od pisanja. Sad bi ti paračinci rekli da si cepao 3 metra drva, ne bi tako pričao. Jo, brate, znači... Sedi i pred prazan ekran i napiši nešto, jednu dobru rečenicu, ono, ali stvarno dobru rečenicu. Znaš, prvo da bi mu uopšte razvijeno estetsko čulo da znaš šta je dobra rečenica, već su mnogo godina ono, iza toga treba da stoji svega. Razlika između tih poslova u stvari je u sledećem. I to ja kad pokušam nekom da objasnim, ja upotrebim taj primjer. Kažem da je trebalo da utovarujem ugalj. I da mi je namera bila da zabušavam. Posle 10 sati videlo bi se da sam bar nešto utovario, nešto sam odmanjio od gomile, koliko god hteo da otaljam. A ovi naši poslovi su takvi da možeš da 10 sati vrlo mukotrpno radiš i da ne ostane nikakvog traga jer ne valja. I ode u recycle bin. I sad ti kome da se zakuneš da si celu noć potrošio, ja recimo radim noću, ni iz kakvih mističnih razloga, muze su češće noć, ne, samo telefon ne zvoni noću, normalni ljudi spavaju, ja ne, ovaj, i onda može da se desi da ujutru nemam ništa, što kažeš ti, možda mi se od svega toga, ja da bi kao sad izbrusio taj jedan stih ili jednu rečenicu, to bile dve strane, ali te dve strane ne valjaju, ja imam tu instituciju eliminacione kafe, kafa giljotina, to mi je ova prva kafa kad ustanem u jedan, u podne, u dva, kad, kako, i onda odem negde blizu svoje zgrade na tu prvu kafu, otvorim komp i gledam šta se to desilo sinoć što se pisanja tiče i šta pogine na pravdi te kafe i ode u recycle bin, to više ne ugleda svetlost dana nikad. Šta preživi tu kafu, kao ok, s ovim mogu da radim, ovo možda ćemo malo još da čačnemo ovde i onda, ali ovo može, nek živi. Da, to, znaš, mislim, strašno je važno takođe, to je sad opet se vraćamo na ono da brzina današnjeg života i prisutnost, povezanost, konstantno pingovanje, notifikacije, distrakcije na svakom trenu, ono, danas je mnogo neuporedivo teže zapravo izolovati se i posvetiti se određenom radu i ova stvar dokazuje još jedno da ništa ne može da zameni uloženo vreme i tu vrstu, ono, trpljenja, tihovanja, tu vrstu strpljenja, znaš. I kao, zato što s jedne strane šta god da si napisao, ono opet mora da odleži neko vreme, sad zavisi kako kome i zavisi šta je napisano, ali mora da odleži, pa negde svežim očima da kao pogledaš. A evo, baš je divni Karakaš pričao o tome na Krokodilu prošle godine, kad je s tobom razgovarao, kako voli evo da... Evo to je prošle godine. Da, ladno je to prošla godina, da. Ali sećaš da tog momenta da je govorio da kao to on to napiše, pa pusti da to malo tu bude, pa ga onda ovaj...
Što je meni bilo jako, jako zanimljivo da čujem, da. Baš zato što je suprotno principima epohe. Ovde da, se sad izdavač te pita, pa kada će rukopis, kakva crna turšija rukopis koji treba da odleže, pa ćemo da ga zimusmo i oko. Mnogo je lepše, rekao meni Karakaš, kaže, kako je vreme stiglo, da sada ga ne imitiram, kaže, kako je vreme stiglo, ovaj, autori ne stignu da pročitaju svoje, a ne tuđe. Znaš, što je, Kristijan Novak isto lepo kaže, on ima tako, recimo, javi mu se neka rečenica koja zna da nešto u njoj ima, ne zna šta. Nema ništa, samo mu se javila rečenica i onda on zapiše tu jednu rečenicu na papirić i zalepi je za zid i onda je posmatra mesecima dok se iz nje nešto ne rodi. Znaš, dok ne shvati šta ta rečenica zapravo znači i onda oko nje počinje da gradi nekakav narativ. Što je opet fascinantno, što opet govori o fascinantnosti ljudskog bića. Znaš, kao, kako naši asocijativni nizovi funkcionišu, kako ti da otvoriš taj podsvesni deo. Tom Bates, ja mislim, je u nekom trenutku rekao kako pravi album, da napravim tri pesme, pa ih zatvorim u sobu da se razmnožavaju. Nakon te ostale. Da, da. Dobro, dobro, to su sad već druge, znaš, ali jeste, znaš, upravo je na neki način. E sad, se tu se vraćamo opet na sam početak razgovora, što nas vodi u sad jednom drugom smeru. Ta umetnost o kojoj govorimo, znači recimo slušajući tvoj album, prvi put sam ga slušao, ono, neki utorak je bio kad je objavljen ili tako nešto na Spotify-u, pred novu godinu nešto. Pa su izvini ovi što vide sektu u svemu rekli kako u ponoć izlazi album, ono kao na tim servisima možda zadaš samo datum. Da. Ko izađe čim počne taj dan. To. Kako u ponoć? E, to sad već ne znam, nisam ispratio, samo znam da je utorak izašao, to je nešto bilo 7 dana nakon što je objavljen single jebiga, je li tako, jebg? Ma 3 dana, zapravo ovo je bilo 18. ovo je bilo 21. Pa to, znam da je nešto tako blizu. I čim pustiš album, odmah čuješ razliku. Znači sad ajde da ne ulazimo, mislim pričat ćemo i o tome, ali osjeti, znaš, prvo, sam si rekao, najličniji album do sada, nema greške. Druga stvar, mislim da je album, da si muzički sazreo na jednom nivou koji ranije se nazirao, znaš, te orkestracije, nazovimo ih slobodno, slaganje harmonija, vokala, nešto što baš onako, znaš, album skoro kao da nije hip-hop. Znaš, to je ono, muzički posmatrano kao da nije hip-hop. On ima hip-hop bitove, on ima tvoje, jel te, tekstove i sve, ali to, ali kao da koristi elemente hip-hopa da bude nešto drugo. Šta drugo, ne znam. Nema lepše definicije od te koji si ti sad kazao. Samo da kažem za ovo što si do sada ispričao, to je zasluga koautorskog rada mojih prijatelja iz benda, dakle, Harme, Nena, mahom komponovanje Rade i Šljuka što se tiče ljudi iz našeg benda, plus gosti, saradnici, Indigo, Bilein, ima cela ona jedna stvar gde su Igor Sik Prime i Vlada Lalić, kao nema ni jednog upotrebljenog instrumenta, nego je sve od vokala, nešto kao kombinacija beatboxa i barbershop kvarteta, samo što je celi kvartet Vlada Lalić na 500 kanala. Viš, ono mi crtež iza. Vidao sam odmah. To je Vlada Lalić. Da, prepoznaje se. Da, to. Tako da sad pričat ćemo još koga tu sve još ima od gostiju, ali samo sam teo da kažem da to nije, dakle, rezultat samo nekakvog mog sazrevanja, nego ljudi koji su zajedno sazrevali i sad ih čuješ kao nakon što su malo tihovali, da vidimo kud se stiglo. Mi nekako tako i radimo, mi nikad nismo pravili pesme stalno, možda zvuči i čudno. Mi smo se sve vreme bavili svojim stvaralaštvom i privatno družili, ali kao ne pravimo nove pesme, nego svako se nešto na svoju stranu razvija, pa se onda skupimo ponovo, kao da vidimo gde smo stigli. I pokazuje se dobrim što se godinama zapravo sustižemo, svako zada zadatak, zademo zadatke jedni drugima, time kud smo otišli, stižemo jedni druge i onda... Evo, za ovu priliku to, dakle, zvuči nekako tako. E, pa znaš, i sad još jedna stvar je tu, s druge strane, vidi se organsko jedinstvo u pesmama, znači možeš da čuješ, nijedna ne zvuči kao da odudara, kao da ne pripada albumu, kao da je naknadno nakalemljena, znaš, vidi se da se na njoj radilo od početka, da se radilo na tom albumu od početka do kraja i da je bila sve vreme svest o uzajamnoj povezanosti među numerama.
što je opet jedna stvar koja se ne dešava svakog dan, ne viđa, ne srećeš takve albume, posebno ne albume, koliko ima, 18 pesama, ne znam, 16 pesama, dakle prvo 16 pesama koje su na taj način povezane, da imaju stilsku, estetsku ono, liniju koja se prati sve vreme, koja opet muzički je dovoljno kompleksna, znači da može da se raslojava, da može da se sluša na više različitih načina, ali takođe emocionalno je dobro vezana, znači ima, ima ok, pored kao što je Jebiga koju verovatno većina ljudi zna, koja ima tu malo kako bih rekao, tu notu nekog prkosa, neke, ne bih rekao agresije, ali nekakve rezigniranosti, znaš, s jedne strane, ali ovo je ostatak je daleko više melanholični, melodijske linije su takve, tekstovi su takvi, deluje kao da je naš, kao naš, ima puno nostalgije, ali kao nekakve nostalgije koje provejava sa nekakvom angažovanošću, znaš, kao prisjećaš se nekakvih na izgled bezbrižnih dečijih ovakvih onakvih trenutaka i onda ih razbiješ, demistifikuješ, jel te, znaš, tu sliku nekog ono, kako bih rekao, tog bukolikog ili, znaš, tako, znaš, razbiješ tu sliku onime u što se to pretvorilo danas. Znaš, i postoji ta paralela između prošlosti i sadašnjosti i šta smo radili na tom putu koji smo prevalili, znaš, gde smo završili, na koji način, koje su sudbine tih likova. Da, gde smo, i da li smo završili, da, je li ovo final form, da, što da, bi da, se da, reklo, ili, ili ima još. Ili je final bottom. Da, za povezanost, za tu emotivnu povezanost i povezanost radnje sam bio zadužen ja. Za ono što je melodijska koherentnost i muzička koherentnost, zaduženi su ljudi koji sam spomenuo i još neki, a to dugujemo upravo sazrevanju. Da. Jer ti sad imaš ono kao, imaš Radeta koji može napraviti svašta, imaš Šljuku, imaš bend naš, Fiću, Dramu, Fabrija, Maksa, ovaj, i sad ti ljudi mogu napraviti sve, plus gosti. Da. A ono što smo s godinama naučili je, to zašto su godine dobre, naučiš kako da malo gaziš i na kočnicu i da bolje raspoređuješ topove. Kad si mlađi, onda prosto si toliko, kad shvatiš koje topove imaš, ti si toliko oduševljen time, da kao pucamo iz svih topova u isto vreme, nema veze što samo jedna meta tamo napred, moj ok, znaš, a ovo samo u stvari naučiš, osim, nadam se, nekih novih veština koje stekneš s vremenom, mnogo je važnije bolje baratanje starim veštinama i onim što si već imao od svoje artiljerije. Ovde se dakle čuje, čini mi se, i bih srećan da se čuje, upravo to bolje doziranje. I mislim da to, ta koherentnost o kojoj pičeš, ta dobra uvezanost, a dakle imaš stvar koja je soul, imaš stvar koja ode u ne znam, ono, skoro pa neku operu, imaš baš neki žanrovski hip-hop, imaš svašta nešto ti tu imaš, a kako sada ga napraviš da bude uvezano, tako da, što isti ljudi stoje iza toga i nekako gaze na kočnicu da ga... Da, nije samo isti ljudi da stoje, nego nekako svi su oni u funkciji albuma. Da. Nisu gosti tu zato što je gost strava, da. Kao što se dešava vrlo često, znaš, na primjer, jer tu je sad ono što hoću da kažem, dakle, i onda kad slušaš album, fazon si, znaš, ovaj album koji se sluša od početka do kraja. Znaš, ono, to se retko danas reče za početak uopšte, posebno ovde, jer ono što je postao problem, egzistencijalno posmatrano, jeste što takve stvari više nisu tržišne. Da. E, tu je ono sa početka razgovora da ti kažeš, svakog nedelje single, svakog meseca spot, pa ne znam, znaš, da je album kao format gubi svoju tržišnu vrednost, zato što ne možeš više da zaradiš toliko para na albumu koliko možeš na ono single spot, da, gde zapravo featuring ili kada zoveš gosta je power move, znaš, ti zapravo dovodiš nekoga koja će da ti ono, da napravi hype. Da. Bude tržišni boom, da to na YouTube-u bude ne znam šta. I onda činjenica da to nisi uradio, a da si opet uspeo da budeš ono broj jedan na treningu, što je strava stvar, znaš, zaista je prijatno iznenađenje, ali opet mislim i da... Malo je vic, ali zvuči kao vic, ali... Da, zvuči kao vic, ali tu postoji još jedna stvar koju mislim da je dužnost svakog umetnika danas, je za koje se ti ne libiš i zbog koje verovatno dobijaš ono mešovite reakcije,
a to je da svaki umetnik danas mora da bude angažovan, posebno ako živi na ovom podneblju ovde, i umetnost je ta koja treba da bude ogledalo društva. Znaš, ti treba da pokažeš, ne ti, mislim, svi umetnici treba da pokažu, brate, živimo ovde i sada. Kakvo je ovo ovde i sada? Znaš, da komuniciramo značenja i emocije koje korespondiraju sa velikim brojem ljudi koji žive ovde. I to si uspeo da uradiš. Tu sad imam svašta da ti repliciram, čekaj da premotam film, šta si, sve si... Ajmo polako, ja tebi serdare, ti meni vojvodo, zato. Galebe, tvoj podcast je najbolji. Ajde, samo priče. Gdje, stvarno, zezna stranu, baš si neke super tu pojente pokupio, samo moram da premotam film da ni jednu ne ispustim. Ajmo možda da krenemo oko tržišnih tih pravila. Kako ti kažem, to tako ide sve dok se ne pokaže da može drugačije. Da. I ljudi zajašu po nekoj definiciji i sad to tako mora. Da se pokaže da ne mora. Meni je to sa trendingom, to meni ništa pod milim Bogom u životu ne znači, osim te jedne stvari. A to je, da ne kažem prst u oko nekome, ali prosto dokaz da mimo svih tih pravila što neko sedi pod lupom, gleda kako sad da to se izvede, ono ko dolaze divljaci, ono ne zanima ih nikakva jednačina ni pravilo i uspeju da izvedu isto to. Ta pesma nema, ima dva refrena koji čak nisu ni isti. Ono kao, nema ništa, hoću da kažem što ili nema mnogo toga što poštuje recept, iole klasičan recept šta sad hit single treba da radi. A to opet govori o značenju recepta. Da, hoću da kažem, recept je postao recept zato što očigledno upalio mnogo puta. Ali to ne znači da je to jedini recept i da samo to pali. Možda su ljudi, bar s vremena na vreme, gladni nečeg drugačijeg. A ako si dovoljno dugo tu, pa ti još i veruju i znaju da to sad nije tebe uhvatilo trenutno, kao sad nećemo, sad lomimo modle i kršimo kalupe, ne nego kao to manje više sve vreme tako, onda to ume da uspe. A bitno je da uvek budeš spreman i da ne uspe. Da, i da potpuno mirno to podneseš i da prosto kažeš, to ja sam to radio i sve snage najbolje što sam umeo. Ako je dobro, hvala, ako nije, okej. Okay. Druga bitna stvar koju si kazao, jako lep kompliment, ovo da otprilike to niko ne guši album, svi su u službi albuma, to si kazao. Meni se čini da to isto stvar koja se vežba i u svakodnevnom životu. Dakle, svako mora da dobije spotlight, mesto gde sija, i svako mora da shvati da treba i drugi da imaju spotlight. Dakle, izađeš pod reflektor, pokidaš, vratiš se vamo i nastaviš da služiš toj velikoj slici. A to kod nas inače tako funkcioniš u ekipi i to nam je izuzetno drago što, znaš, ok, kao ima za šta je ko glavni i gde čija reč važi najviše. Sigurno je njenina poslednja za pevanje, a ne moja, po logici stvari. Sigurno za komponovanje će radi Šljuka na kraju da kažu ipak ovako. A za tekst ću naravno reći ja, ali to ne znači da se svi ne pitaju i ne promišljaju zajedno šta tu još može. I zakonitost je vrlo prosta i glasi, usvojit ćemo najbolje rešenje čije god daje. Dakle, nema sujete, ono kao sujetu ostaviš ispred vrata kad uđeš u tu sobu, ostaviš ego, ostaviš te, ovde se samo važi ideje i ništa drugo. Da. I sad, to sam teo da kažem, ovo sam teo da kažem i na kraju si stigo. Šta je bilo poslednje što si rekao? Kada ja sećam, brate, to je bilo baš lepo. Tu je bilo nešto dobro, neku dobru temu si. Zvučilo je kao šlagvor za nešto o čemu hoćeš da nadalje pričamo, ali sad... Nema veze, pričat ćemo. Nađeš se. Nego kažem, ali opet su te neke stvari koje si pomenuo isto odraz tog utroška vremena, tog sazrevanja koje se desi, ja obično volim da kažem kumulacije, koja mora da sazri i onda izađe nešto napolje. Jeste da prvo svako ono, znaš, sama uzdržanost i kao autocenzura na neki način i to pametno doziranje, to ono, biti strpljivi, biti, znaš, imati meru je apsolutno odraz nečega što je zrelo, znaš, zrele osobe kao takve za bilo šta u životu, generalno, znaš, ne samo za kreiranje albuma ili pisanje knjige. S jedne strane, s druge strane to osjećanje da ste svi zajedno u nekom višem cilju je opet uzajamni međuljudski odnos koji se takođe gradi godinama.
Znaš, to da. Ljudi bi da postignu takav uspeh preko noći, ali, znaš, ili takav rezultat preko noći, ali, znaš, ekstremno retko se dešava da se spoje neke dve sile i da one budu tako kompatibilne i da imaju takav simbiotički efekat koji nijedna od njih dve za sama za sebe nema i to se desi s vremena na vreme. To budu veliki svetski bumovi, ali... Ma vidi, znaš šta, da se ne lažemo to... Ali treba to ponoviti drugi, treći, peti put. Da. To sad imamo problem, znaš. Ej, ljudi, znaš, ljudi su ipak ljudi, nismo ni mi uvek slatki i jedni sa drugima umemo mi, znaš to, sad mi pričamo već o preko 15 godina, bar ova najuža ekipa radi zajedno, naravno da tu bilo, na ljudi se i posvađaju i, i ima dana kad neće se gledaju, prosto, znaš. A međutim, uvek je valjda bitno da važi se ono što se zapravo važi. Da. Ovo na površini može ovako, može onako, mi smo odavno naučili da bavljenje umetnošću je osetljiva stvar samo po sebi. To nikad ne radiš iz, znaš, ono, palca na nozi levo. Da. To dolazi iz najintimnijeg dela, dakle, najkrhkijeg dela tebe, nema šanse da nisi osetljiv na to. To je čak neko pitanje višega reda, nije to više ni sueta i ego, to je pitanje koštane srži. Naravno da si tu ranjivi i tu nešto sad, sve nešto te neko ugrožava, sve nešto kao ti tu imaš svoj prostor. Sad imaš petoro ljudi koji treba da nađu način kako da, znaš, sve vreme imaju ono presek skupova, ali kao da opet svako ostane iza sebe, da ostane dovoljno individualan i tako. To su, ali prosto, znaš, to su stvari kao i u svakom prijateljstvu, to se malo uči i to se malo vežba. Ono, i prosto... malo se prave kompromisi, da, malo se pristaje na njih. Ljudi danas prelako dižu ruke jedni od drugih. To je, znaš, kad gledaš, na primjer... Prelako sad... dižu sidro. Da, gledaš, da. Gledaš sad, znaš, lupam ti primjer, ono, brakovi. Da. Znaš, nije bilo dobro ono nekad širom Srbije i ponegde, čak još tako, da je razvod bio... tabu, to kao to postoji zakonski, ali to ne postoji u praksi, to se ne radi. Ovaj, onda tako imaš ljude ono, koji poput, ono, ne znam, likova Bore Stankovića preživljavaju sobstveni život, ono, celog života, zato što je pogrešan. A je sad kao je neko super doba da ti na, ono, nije nikakav tabu, možeš se razvedeš kad hoćeš, ali ljudi to sad kanda baš rade kad hoćeš, ono, kao sad na prvu prepreku se odmah kaže, ma ne mogu ja ovo, ajde. I hoću da kažem, bilo bi lepo kad bi se našla neka aritmetička sredina između tog nekad, gde kao to ti je što ti je trpi ceo život, i ovog sada se na prvu prepreku odustaje. Ali znaš odustaje. Kako, ali ja mislim da je sve to proces na jedan način. Dakle, izašli smo iz ovoga, sad smo se suočili sa ovim novim, i sad je ovo novo. Da. Znaš, istorijski, civilizacijski gledano je novo. Znaš, kao stara institucija razvoda liberalna je kao, ne znam, stara, ne znam, ni ceo vek. Tako da je ona istorijski nova, ali ono što je tu važno, šta je to ogolilo? To je onda ogolilo s druge strane da nismo ni radili dovoljno takođe generacijski na sebi da se naučimo, aha, kao naš zajedništvo pretpostavlja žrtvu, pretpostavlja odricanje, pretpostavlja spremnost na promenu, pretpostavlja spremnost da se ostave neke stvari iza i da ideš dalje i da ih se ne osvrćeš više preko ramena, ti konstantno pod znacima navoda nedostaju. Pa znaš, onda će to da ti sačeka u jednom trenutku. I isto mi se sviđa sad da se vratimo malo u kontekst albuma i to sad u na pesmi govoriš, sad zaboravio sam opet, ne znam kako se pesma zove. Rećeš biti, da. Ali da se ogledalo jednog umetnika danas baš u tom svetu koji je lišen te granice privatnog i profesionalnog, ogleda i u tome da ne pristaje na određene stvari. Znaš, dakle, nepristanak... E, sad sam se sjetio šta smo malo preteli, nastavi. Ok, nepristanak, znaš, a opet, znaš, nepristanak je takođe određena vrsta stava koji govori puno o tebi, znaš, kao umetniku, i onda u tom kontekstu vidiš, recimo, kažeš, nigde me nema, znaš, ali gde da me bude, znaš, u šta su se mediji pretvorili. Da. Znaš, i onda nisam bio nigde, jer... prema mojim ono nekakvim naš svetonazorima, ovo ništa ne zaslužuje da ja tamo odem, jer to onda više govori o meni nego o njima. Znaš. Jeste, pa da, to mislim kao na... nepristanje na stvari.
to čime se Gloria recimo bavi, to je skoro pa nekrofilija, u daleko bilo izvesnom smislu. Ne znam čime se bavi, ali... Pa ne, uzmi uprati naslovne strane, znači kako neko umre javna ličnost, idu na vrata, idu na vrata da radi intervju sa članovima porodici. To, ja sam to slučajno u Maksiju zapazio i onda to već godinama sad gledam da vidim da li je moguće. Znaš, ja sam to primetio... I da se izvini, u pesmi se kaže ko Mirko Topalović iz Maratonaca, a stvarno da, dakle, ono kao, ja ne znam, ali repliciram ti na ovo što si rekao, koliko je do njih, a koliko je do javnih ličnosti koje su pristale na to, koje prihvataju da kao, to je ono najpalanačkije, da tako kažem, što može biti, da ti počneš da misliš da ljudi neće shvatiti da tuguješ ako ne daš intervju u kom kažeš da tuguješ. Tužan sam, umro mi član porodice. Zamisli, ti sad daješ intervju u trenutku kad, u tom momentu, koliko je to van pameti. Kako je vam pameti da te neko pita to? Da, kao, da se uopšte desi ta situacija. Jel ti teško? Ma nije, jok, digao sam šator, igram pipirevku, evo, sa, na Sarani. Mislim, potpune budalaštine. Da. Ali javne ličnosti očigledno osjećaju da su dužne da na to pristanu. Čak i na to pristanu. To neki vrlo pametni ljudi, neki lično poznajem, znaš, što nisu padobranci, što se kaže, znaš. To je meni čudno. S jedne strane se desilo da se, da se u okolnosti razotkrile u ljudima koje smo znali drugačije pravu njihovu prirodu. Ne, ili se prosto ti ljudi samo ne udubljuju to na način kako ti, ja to sad stavljamo pod lupu. Pa to, ali s druge strane, s druge strane se desilo i to da jednom kad pristaneš na neku vrstu kompromisa tog tipa, neki vrlo mali, naizgled beznačajan, samo ovaj put značit će nam zbog ne znam čega. Znaš, i onda napraviš tu jednu vrstu kompromisa, ali onda napraviš vremenom polako drugu, pa treću, pa se to postepeno, gradacija ima toga, da u jednom trenutku daješ intervju jer ti je preminuo član porodice, nisi svestan kao osoba šta radiš. Izmislili smo reč kad smo radili sa Kokanom predstavu Doktor Nušić po Nušićevom DR-u, jedan song je imao naslov Kompromiskuitet. To je to. Dakle, kompromis vodi u sledeći kompromis. Pera Janjatović mi pričao, kako kaže tamo nekad, ne znam kad, 70-ih ili 80-ih, čuli su sa Likovne akademije da u Dubrovniku dobro idu portreti. I kaže, spakuješ štafela i odeš na jednu sezonu, malo crtaš ljude, vratiš se s nekim paricama, pa super. I kaže, svako je otišao i onda su se vratili i rekli su, pa dobro, kao 1000 mara, kaže, mogu bih još jednu sezonu ovako, pa ću se vratiti svojoj umetnosti. Niko se nije vratio svojoj umetnosti. Da. Tome je stvar. E, tu sad dolazimo do onoga gde smo malo pre pobegli. Tog tržišnog. Šta si još kazao bitno? Kazao si to da umetnik mora da bude angažovan. To sam malo teo da razložim. Umetnost, naravno, ne mora da bude angažovana. Čak treba biti pošten pa reći da je angažovana umetnost niži oblik umetnosti, jer uvek gubi na univerzalnosti. Znači, on uvek gađa nešto konkretno. To nije isto kao kad pustiš kompoziciju Maxa Richtera i možeš da odeš, da učitaš sebe na bilo koji način u to, jer ti ne sugeriše, ne sužava ti polje asocijativno tvoje. Ovo, angažovan umetnost, Bog me, vrlo da. Ona kaže, ovo je o ovome. Opet zavisi, znaš. Ali gledaj, poenta mi je bila nešto drugo. Dakle, umetnost ne mora. Ali umetnik kao osoba, kao građanin, on mora da reaguje na svoje doba. Pokušavam kažem sledeće, ne tražim ja od ljudi da moraju da sad svi naprave predstavu, pesmu ili film koji se bavi aktuelnim ovdje i sad. Da. Ali na ulici bi bilo jako dobro da budu. Da. Kao osobe. Kao ljudi koji žive ovde, kao ajmo se bavimo time, što to više nema veze s time da li sam pekar, lekar, apotekar, umetnik. Nego kao ovde su pitanja koje se tiču svih nas. Tu sam samo teo da razvijem. Dakle, umetnost može i ne mora, kako god se autor osjeća kreativno i lično, šta želi da kaže kroz ono što radi. Ali mi kao osobe koje ne žive na Marsu zato što su umetnici, nego žive tu da i svi ostali, treba da se pitamo o svemu čemu se pitaju svi i da u tome učestvujemo. Tu ima nekoliko stvari. Kad govorimo o umetnosti u tom kontekstu, recimo, razumijem šta hoćeš da kažeš, ali sad govorimo o ono izuzetnim pojedincima. Naprimer, ne znam, roman Zli dusi Dostojevskog je izuzetno angažovan roman, ali nije završio kao pamfletski roman, zato što umetničko u njemu
nosi tu dozu univerzalnosti da je on glasan i danas i da odgovara na pitanje vremena danas. Ali zato što on uzima određene tačke iz prošlosti i likove iz prošlosti sa likovima u svom trenutku, pravi paralelu i onda u društvenoj problematici pronalazi univerzalne probleme koji su zajednički za sva vremena. I onda pravi angažovan roman koji može da se čita može, i danas. Naravno, može se desiti da. I to. S jedne strane. S druge strane, da, u kontekstu ličnog, lične angažovanosti u svakodnevnog, ono, dnevno-političkog, nazovimo ga tako, možda je to najprecizniji pojam, zato što to bude danas pa sutra nešto drugo. A, posebno ako živimo u krugu zarobljenih medija, što jeste, i ukoliko živimo u stvarnosti u kojoj smo svesni da ti odeš negde i vidiš ljude, upoznaješ, ne upoznaješ, nego ljude koje znaš godinama i voliš u svojoj da. Porodici, ono, odeš na božićni ručak, razumno? I kao, ne možete da izdržite ručak, da se ne posvađate, jer tvoji da. Članovi porodice žive potpuno drugi film o tebe. Da, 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 to ume da se desi, naravno. Znaš, i da si u fazonu, jel moguće da veruješ ove gluposti ili da, znaš, kao, ali shvataš da živimo u svetu gde su svi mediji zarobljeni, gde su sve institucije zarobljene, tako gde je. Su u funkciji ono jedne partije, jedne ili osobe koje, gde je stvarnost katastrofalna toliko da mi čak ne možemo ni da opišemo krug oko te katastrofalnosti, da, koliko da, je velika. Znači, morali bismo vratno se izmestimo odavde fizički, emocionalno i vremenski, ne znam i vremenski, koliko, sigurno, pa da, da tek onda sagledamo celokupnost užasa u kojem živimo. Pa da, znaš šta, imaš ti i drugu stvar. Čak i bez tih faktora ti možeš da sretneš nekoga kog nisi sreo jako dugo i da vidiš da to potišlo potpuno ovako, a da uopšte ne uđemo u ove teme, naravno ući će se u te teme, što kažeš na svakom ručku, nema šanse se promaši. Ali meni je samo interesantno da to može i bez toga, da sa nekim ljudima, to isto kao neke bivše veze, ti shvataš da je to moglo da klikne samo tačno u tom trenutku vašeg života, 10 godina pre ili posle ne biste se ni upoznali na žurci, verovatno. Da. Ono što se preko okeana zove character development, ono kao razvoj lika, za neke ljude dolazi s polja, a za neke mnogo više dolazi iznutra. Neki ljudi su oblikovani samo onim što ih zadesi, a neki ljudi mnogo više na neki način rade na sebi, promišljaju sve što im se desilo, pa to oblikovanje ipak dolazi iz njih mnogo više nego iz, znaš, što ih bruse i tešu talasi. Ali to je opet, negde stvar sazrevanja. Da, znaš, naravno. I tog osjećanja potrebe za potragom. Tako. Jer recimo ja za sebe lično mogu, da kažem da postoji jedan ogroman period života koji, kada su okolnosti bile takve i privatne, ono, i intimne, porodične i spoljašnje, da su mene te okolnosti oblikovali, da sam se ja u velikoj meri oblikovao prema tome šta je bio, ono, naravno, duh vremena, i trenutka. I jedno i drugo igra. A onda mi je trebalo da, znaš, dozvolim da taj neki tihi glas koji sam prigušivao celog života, da ga pustim, da počne malo da kljuca, da bude sve glasniji i glasniji, da u jednom trenutku kažem sebi, jebote, nisam zadovoljan ovime. Nisam srećan ovime. Ne znam šta je, ali znam da nešto nije u redu. Da, pa i da napraviš taj prvi korak ka tom transformativnom putovanju, gde onda pogledam sebe 5 ili 10 godina kasnije, ja sam totalno druga osoba. Ja kad posmatram sebe pre 10 godina, pre 5 godina, 6 godina, 7 godina, nije važno, ne mogu da prepoznam lika, znaš, u kog posmatram. I mislim da je to putovanje na koje treba da stupe svi, ali s druge strane, da bi moglo tako da se desi, posebno tim ljudima koji su oblikovani spoljašnjim okolnostima, onda moraš da istupiš u taj svet spoljašnjih okolnosti i da šalješ taj impuls. Znaš, moraš da budiš, to je ta kontekst te angažovanosti. Ako nigde ništa nema da se čuje, onda bilo šta, bilo gde, ako može da se čuje u bilo kom trenutku, je zlata vredno. Tako je. Znaš, i onda kao moraš negde da istupiš da budeš angažovan. I tu mislim da je još jedna ono stvar u vezi sa tobom koja je važna, posebno ako govorimo o hip-hopu. Mislim, i ti i ja smo, ono, znaš, dolazimo iz hip-hopa kada je hip-hop bio underground.
Znaš, kad je bio, ono, kad si biti hip, biti reper je, ono, smeliti se ljudi. Znaš, da, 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 gradski, gradska budala. Znaš, smeliti se ljudi, vidi kao s širokim pantalonama, spasit će ti gaće. Znaš, ono, potpuno, mislim, da. Klincima danas je to možda baš nemoguće da zamisle, ali kao, to je stvarno, znaš, ti si bio totalni, ono, znaš, golja nešto, znaš, smeliti se ljudi. Da. Da, da. Ovaj, i došli smo do toga da je ono 20 godina kasnije hip-hop apsolutni mainstream bez konkurencije, znači nema, da. Dalje, nema dalje, znaš. Ovaj, i na tom razvojnom putu, ovaj, sad sam zaboravio što sam teo kažem, brate, o, ode mi misao od ođavola, brate. Ovaj, a vjerojatno si teo da vratiš ploču na, na, na dane naše mladosti i tako dalje. Evo ja ću da te vratim, ti ispričam nešto. Rekao sam da ovo moram da ti kažem jer je potpuno spektakularno. Ajde. Jedan mlađi drugar, tada tih godina mi smo krenuli radimo muziku, ti si već bio voditelj, ovaj, i kaže taj mlađi drugar, kaže, doći ću uskoro u BG, hoću da me odvedeš na neko mesto da kupim neku garderobu i patike, teo bi da se obučem kao ovaj tvoj drugar voditelj, Gavran, Golub, Labud, ko jebote. Ako nastaviš, stići ćemo do Pauna. Da, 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 da. A išiću rad, čovjek je rekao bukvalno sve, samo nikako da ne poteka. Da, da. Najčešće se dešava Golub i Labud, ta su dva apsolutno najčešća. E, dobro, više ovdje ima Gavran kao variacija. Gavran, Gavran je dosta retko. Jednom sam čuo Čavka, Svraka i Pelikan, ali to mislim da su namerno ljudi bili u fazonu da bi me kao, znaš. Pelikan zvuči kao nešto što bi Čava rekao. Da, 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 ne, da, to, to, to. O, je, baš mi je žao što sam zaboravio pointu onoga što sam htio da kažem, ali, bože moj. Ma ne kažem, verovatno si teo da vratiš na, na te dane pa ne, da vidimo kako je. Ne, nisam teo da vratim, nego sam imao nešto u vezi. Da vidimo tim. Mi, ono kao, pošto smo pričali da na album ima to šta su ljudi bili, a, šta, a gde su završili, ja, da, možda je vreme da pričamo gde smo ti i ja završili, šta smo teli. Između ostalog. Pričao si o hip-hopu o tome da pa bi da, underground. Da, setit ću se, ali, je, ali recimo, jer na primjer kada slušam trap, ja, na primjer, strašno volim taj zvuk, ono, Rolandove 808-ice, znaš, znaš, kao, brate, to je dobar sound, znaš, to je dobar sound. Ali ono što je problem jeste što su oni napravili manir od njega i onda je taj manir provalio se kao da je ono, ne znam, to, opet taj tržišno uspešan i svi su počeli da ga copy-pastuju, da. I ta inflacija toga je srozala u potpunosti zvuk koji je zapravo fundamentalno dobar. Ovaj, i napravila je ono da sad svako ko ono, znaš, e, ovo je recept, to on čemu si govorio. Da, da, da. Pare, da, da. Auto, kurve, trep, znaš, ono, haslanje, gudre, šta god, i brate, eto tebi, ono, vidi kako, znaš, onda kad izgubi se, svi počinju da zvuče isto, i ja sam u jednom trenutku zaista verovao da ljudi kad govore da svi zvuče isto, ma nemaš ti pojma, svet je postao savremen, da, da. Promenilo se, ostao si u raljama prošlosti, ono, ajde kao malo u korak s vremenom. Znaš, ja sam recimo baš zakačio, meni je taj trap u ranoj fazi bio, brate, do jaja, znaš, taj rani Gucci Mane je meni bio, ono, bomba, znaš, kada je Juice objavio Apetiti mi rastu, meni je to bilo kao revolucija mi je to bila, znaš, u zvuku mi je to zaista bila revolucija, ali onda su stvari nekako krenule, znaš, prvo sam dobio onaj slušni zamor, znaš, ne mogu više da slušam, sve mi zvuči kao jedna pesma, brate, znaš. Da, da. Znači ono, posle pete trap pesme, ja sam umoran. Ništa, ništa drugo, samo sam umoran. I onda počneš da ceniš taj diverzitet koji je hip-hop negovao, nekada je fora bila da svako zvuči drugačije. Da svako zvuči, kao što bendovi žele da svako zvuči drugačije, da zvuči autentično, da ima nešto svoje. I nekako je to nestalo i sad ti... To je ono što mi je zanimljivo. Znaš, e, da, setio sam se šta je bila poenta, zapravo kad govorim o tom razvoju hip-hopa i svemu. I gde je tvoja pozicija, mislim, važna tu. Kako je hip-hop postao mainstream, i to je poenta s ovime što hoću da kažem, iz undergrounda došao u mainstream, on je sa sobom povukao, na ovim prostorima posebno, određene elemente koji su stilske odrednice koje se a priori prihvataju, kao, znaš, znači, ako si reper, ono, ovo se podrazumeva, kao, to je neka, ono, stilska odrednica koja je duh vremena,
i koja prosto, ako je nemaš, ono, nisi cool, nisi skapirao zeitgeist, znaš. Nema, da, da. Znaš, nešto si fulao, falinka je i deluješ fake, deluješ kao da ne kapiraš, deluješ kao da na silu, znaš. A hoćeš, strašno ti je važna ta društvena prihvaćenost. U hip-hopu možda više nego u bilo kom drugom muzičkom pravcu je taj street cred, znaš, kao da. Strahovito važan. Ovaj, da ti živiš život kojem pričaš ili šta god, znaš, to je ono, barem se ta semantika, to značenje se prenelo negde, ma koliko god da je ono stvarno ili nije. Da živiš tačno određeni život, da, ne, između ostalog. Jer recimo ja sam apsolutno živim to o čemu pričam, da, ali to nije street, da. I onda je opet problem, dakle moraš da živiš tačno jedan određeni taj život. A sve drugo je... ali ono što sam detektovao još davno kao problem... A moje mačke imaju street credibility, obe su usvojene s ulice. Da, to. Ako nemam ja, to. Imaju mačke. Jedna od stvari koja se prenela u taj duh kulture je nacionalizam, koji je totalno casual. Znaš, kao, razumem, uopšte se na njega ne obraća pažnja, to se samo podrazumeva. I ukoliko nastojiš na toj strani i ukoliko to ne potvrđuješ sebe kroz potvrdu toga, tvoj identitet gubi na vrednosti u tom mainstreamu. Ali problem je sa time što je to mainstream, nije underground, jebote, znaš. Da. Znači, gde god da odeš, svi to slušaju, svi klinci, ono, znaš, slemuju na to i ti si u fazonu, znaš, ako... Brate, problem je... A meni je to dilema već godinama, dakle, otkud priča da je takozvano izdajništvo i strano plaćeništvo najunovčivija stvar, kad se pogledom kroz prozor vidi da je nacionalizam najunovčivija stvar. Apsolutno, brate. Dakle, da sam uzao te pare od Soroša, što su mi pričali onoliko puta, gde bi mi bio kraj sada? Mislim, prosto, znaš, ja verujem, jednog dana... Nas neće biti, pa će neko moći da ustanovi ko je kako živeo, šta je ko zaista imao, da li je imao, pa će da se ispostavi jedna neverovatna stvar, da svi ti zaboga nacionalisti, ne svi daleko toga, ali boga mi pa evo, sadašnja vlast, na primer, se je ono, kalila zanat na toj priči. Da, da, da. A gledaj ti sad gde se to stiglo i dalje naplaćaju priču kako oni vole ovu zemlju valjda više nego ti i ja. Što je vrhunska uvreda. Da. Ja ne mogu zamislim da čoveku malo gorih stvari možeš reći čoveku nego što je ti mrziš svoju zemlju i radiš protiv nje. I mislim da je nekako to sad, da se za sekundu samo vratim na ovaj single jebiga, mislim ili bih bar ja voleo da najviše to kliknulo ljudima. Da se ustane da se kaže kome bre ti pričaš da mrzi svoju zemlju. Dokle ti misliš to da pričaš? Koje dokaze ti imaš za to da ja mrzim svoju zemlju? Šta si ti uradio dobro za svoju zemlju što je toliko voliš? Šta sam ja uradio protiv svoje zemlje, pa tvrdiš da je mrzim? Kakve su to priče? A za to vreme Rio Tinto, za to vreme Ling Long, za to vreme bogataši i nema srednje klase, svi smo tu negde na ivici, onako, samo što se ne prebaciš znaš, nije mi ideja da se žalim, da ti ne pričam šta su moji mesečni prihodi. I tebi priča kao ti profitiraš na ono, gaziš svoju zemlju ovako, onako, kao, a vi je volite. Kao. Što će, i to ono čemu smo pričali kad nas je Olja zvala, nas dvojicu i Jelenu, nekako mi je super što si ta tema nametnula u emisiji kao važna. Otkud sad to moja zemlja? Potud što ti neko 20 godina priča. Ti sad ono kao... Ali zašto je to tako? Kad nismo ljuti, pa kao sagledamo realno, a meni ta razlika koju neki ljudi neće da uvide, to da nacionalizam i patriotizam nisu sasvim sinonimni, ima ceo jedan deo spektra gde nisu, meni to sve liči na situaciju da imaš nekog prijatelja koji je nagrabusio, koji je prošao neka stravična iskustva, postradao i sad je pod traumom i to vrlo realnom traumom i onda mu dolaze dvojica prijatelja koji bi da mu nešto pomognu. Obojica bi poginuli za njega, mnogo ga vole. Ali jedan mu kaže, vidi, ja ću da te branim gde god te treba braniti, a ima i gde si ti zeznuo. Zeznuo si tu i tu, nije dobro. Nisi srećan, ja mislim, možda grešim, ali nisi srećan zbog toga, to moraš da popraviš. Ajmo da vidimo kako ćemo.
Imaš drugog prijatelja koji dođe i kaže, od uvek si bio za sve u pravu. Tebi je počinjena nepravda, ali doći će dan pravde. Kad će sve da se izniveliše, pa ćeš da se vratiš u sjaj i u blistavost, pa će sve bude super, a dušmani, a to su svi, osim tebe, ima da plate. I ti sad ako si u kanalu, čije ti reči više prijaju? Ovaj te tera da radiš na sebi, a ovaj ti daje i smisao i utehu, premda nema veze s mozgom, da. Uglavnom. Linija manjeg otpora. U tome je stvar, znaš. Da. Znači, prosto mi smo narodi pod vrlo realnim traumama, jer su nam se desile strašne stvari, imali smo toliko žrtava i ljudskih i prosto psiholoških i mentalitetskih, kakve god hoćeš. I jedna od ovih priča daje, kažem ti, smisao i utehu, ma kako to bilo na labavim nogama, ogromnim svojim delom. Druga se ne sluša tako rado, jer kaže, em da nismo ni mi bili baš sjajni, em da nas tek čeka posao i onda neko kaže, ma ti bre, mora da me mrziš čim tako pričaš sa mnom, što bi rekao Betonka, što me mrziš bre, pa tebe. Da. Znaš, to je. Što bi Đus rekao, ti me mrziš. Umjesto da me podrži. To. Znaš, tako da suma sumarum, mi kad se desi da smo za istim stolom, a desi se, jer u ovoj zemlji svi živimo u istoj zgradi. A dobro. To je. Onda srećemo se na ulici svaki dan. Je, onda se malo drugačije priče. Neće meni moj komšija tako lako da kaže, ko što će kaže hejter na netu, ti hoćeš u NATO. On ako misli da hoće u NATO, on će me pitaš, dobre komšijo ti. Pa ću ja mu kažem, nije tačno, ono kao zbog toga, toga, toga i toga. Ili ne znam šta, jesi za Đilasa? Nisam, brate, nisam glasao Đilasa, nigde niti bi glasao, na primjer. Da. Znaš, ali sve to, čak i kroz ove prepirke na slavama, svadbama i ručkovima, da. I to je neki lični kontakt nego ova kontaminacija koju mi pravimo od javnosti, gde delo je kao da mi ne možemo ni da se svađamo, nego hoćemo da se bijemo. Da. Svađa još i... pa svađa bi pretpostavljala nekakav neutralan teren na kojem možemo se nađemo pa da se svađamo. Tako. A ovde toga više nema, sve je tako ono... krvi nož. Tako je. Tako da suština u tome je da i taj sukob između nacionalista i ljudi koji su vrlo patriote, ali nisu nacionaliste, malo drugčije se odigrava u četiri oka nego u ovom nekom virtualnom prostoru u koji smo se izgleda svi preselili. Ali poenta priče je da postoje ljudi koji to zloupotrebljavaju i upravo su oni, gle čuda, vlast. I ne samo u našoj zemlji. Pa lože ljude, pa ajde, pa nije još gotovo, pa kao sad mi smo nešto izvukli dobro iz onih ratova, pa nam, samo nam još treba da nisu gotovi, nam još treba da još malo to, da vidimo mi, da se još malo koljemo i pucamo. Ono što mene recimo strašno nervira, postoji sad, znaš, kako kod, postoji puno tih floskula koje se stalno ponavljaju, posebno, znaš, koje dolaze tog desnog spektra i onda kad kažu nacizam i nacionalizam nije isto, naučite razliku šta je, znaš, istina je. Nacionalizam i nacizam nisu isto. Nacionalizam nije nacizam, ali svaki nacista je nacionalista. Znaš, da. Nacionalizam je prvi korak, tako je. Prvi stepenik. Pretpostavljam da oni pokušavaju da odbrane obrnuto, hoće da ti kažu da, ali nije svaki nacionalista nacista. Što je, nije, ali što je svaki tačno. Nacista nacionalista. Da, pa da. Svaki. Znaš, tako da, znaš, biti nacionalista treba biti strahovito oprezan u kontekstu, tu tek onda treba gajiti duboki individualizam da bi čovjek mogao da se odbrani od tih dominantnih narativa koji postoje unokolo. Znaš, a ne deluje mi da je tako. I ovo u što smo skrenuli kao društvo je horor. Pa kao planeta, znaš, desne politike bujaju prilično svugde, skoro. Ne treba da pogledamo dalje od Mađarske. Da. Pogledaj Nemačku, pogledaj Francusku, pogledaj Veliku Britaniju, pogledaj Sjedinjene Američke Države. Mislim, svuda je. Znaš, ne baš svuda, ali u velikoj samo je, samo je to manje opasno kad pričamo o tim zemljama, da. Zato što nisu u ime toga ratovali pre 20 godina. Elena brat, predsjednik Čilea. Znaš, to su stvari koje su za... To je istorijsko juče, to pre 25 godina. To je za istoriju juče. To znači da bi svima nama trebalo se trese vilica na celom ovom našem takozvanom regionu, kako se sad ex-juga zove, kad spomenemo šta nam se desilo. Da. A nama se ne trese vilica, nego smo još preneli ono, štafetu, ono, pelcer, virus na mlađe, da to nije gotovo. Dobre. Tek treba raspraviti. Dakle,
Kod nas se živi dalje je mit o velikoj istini za Drugog svjetskog rata. E, naravno. Mi još nismo završili s Drugim svjetskim ratom, naravno, a kamo li ovo posle? Stvar je samo u tome da ja mislim da, da mi nećemo preživjeti još jedan takav sukob. Pa ne. Će da, to bi nas razvalo, ja ne znam kako smo onaj preživjeli. Ne, a ne. Ovo bi nas razvalilo do kraja. Pa pitanje je kako smo preživjeli. Znaš, to što nismo mrtvi ne znači da smo živi, brad. Ne, ne, naravno, pa to je, da, preživjeli čisto kao medicinski. Znaš, ovi što jesu, ima je. Mnogo koliko nije ni na taj način preživjeli. Jer da li ovo što živimo ovdje možemo da nazovemo životom i kvalitet, znaš, da li je kvalitet ovog života svakodnevnog, znaš, na što ovo liči, šta vidiš kad ideš na ulicu, šta vidiš kad uključiš TV, ono, da. Šta možeš da uradiš sa platom koju dobiješ, mislim, znaš, koji su ti mogućnosti, da, kao, ne znam, u Sjedinjenim Američkim Državama ljudi ako nemaju ono zdravstveno osiguranje, nemaju za neko kolove, umiru na pragu bolnice. Horor, užas, da. Niko ne kaže da to dobro. Znaš, kod nas imaš besplatan zdravstveni sistem, ali koji ne funkcioniše. Znaš, kao, šta je tu dobro? Znaš, tako da imamo mi dobre elemente nečega što nam je neka zaostavština, razumiješ, socijalističkog perioda ovoga ili onoga, ali nama ništa ne funkcioniše, jebote. Znaš, kao znaš, i sad kao da stojiš sa strane i da optužuješ druge, kriviš druge, da stalno upiraš prstom u neke mitske velike neprijatelje koji nama žele istorijsko zlo. Brate, ono, odeš, sedneš na prvi avion, otputuješ bilo gde, ono, i pitaš kao za Srbiju nisu čuli. Znaš, što je ogroman problem. Znaš, i onda, kao, sad, jebi ga, razumeš, sad, da nisu čuli, znaš, možda preterujem, ali moje iskustvo je da znaš, nemamo toliko značajnu poziciju na globalnom političkom sceni naravno, kako mi mislimo da imamo. Pa sve što treba je da pogledaš geografsku kartu ili globus. Ja ne znam kako da pomognem ljudima kojima ta slika ne govori dovoljno o tome šta je tvoja uloga u toj slici. To naravno ne znači da si beznačajan, da ne treba da postojiš, ali sve shvatiš da prosto sila svakako nisi. Ono, ne možeš biti sila kad si ovolicni, osim ako nemaš ono... Doom button to. Kod sebe, ne znam kakav, ono, a nemaš, očigledno nemaš. Ne znam, to je, kažem ti, kad pomešaš to s ovim što smo malo pre rekli, a to je vrlo realna trauma, onda dobiješ to, znaš, mora da me, svi me mrze, rade protiv mene, da nije toga, ja bi stigao, znaš, ono, kad se kaže... Ono kao, mi smo jeli viljuškom i nožem kad su ove, znaš, što su više puta neki istoričari, ono kao... Što prosto nije tačno. Raskrinkali da mnogi, ne samo da nije, da vrlo verovatno nije tačno, nego i mnogi drugi narodi imaju isti mit. A pazi, možda i jeste, ajde da krenemo od toga ne da znam, jeste tačno. Kako ukucamo na Google koliko je dugo postoji viljuška, ja mislim da postoji još od Egipta i ranije. Ono, naš, da, ali ajde da uzmemo da jeste tačno. Ja nikad nisam razumeo kako taj argument ide nama u prilog. Da. Ako je to tačno, pa kako si stigao do ovde? To je još gore onda. Ti si imao početnu prednost te vrste. Da. Haos. Čekaj bre, znaš. Da. Tako da eto. Ne, da se mi vratimo sad malo u prošlost. Znaš, to su te neprimetne tranzicije. To je ta sfumato tehnika. Znaš, da. Samo smo prešli u drugu temu, a da nismo ni primetili. Dakle, ja, pokušavam, pričali smo malo i telefon, nego pokušavam da se setim kad smo se nas dvojica tačno upoznali. Ja ne mogu se setim tačno trenutka, nemam predstavu. Zaista ne baš znam. Početkom... veka. Jeste, da. Ne, znam da je početkom veka. Kako znači, grozno zvuči. Da, otprilike, moje sećanje je negde sledeće. Ja sam u to vreme bio, ono, baš blizak prijatelj sa Shortijem. Mm-hmm. I mislim da sam prvi put za tebe čudan. Mašimo Shorty oko nas gleda. Da, slučaju, pozdrav za brata Shortija. Baš ga dugo nisam vidio. Ja, 100 godina, ono, znam da je, ono, oženjen, ima gomilu dečice neke, strava, znaš, sećam se da mi on valjda pominjao kao upoznao sam nekog dečka, ono, neviđen car, na nekom hip-hop džemu negde, mislim da ste se upoznali, tako nešto je bilo, nemam pojma, da li u Nišu, recimo. Kruševcu, ja mislim bio Kruševac, da. Nekom... Bili su Juicy Shorty kao Full Moon gosti. Ispričaj pa ću to, da ispričam. To, znaš, onda znam da je bila neka priča, otprilike kako se, znaš, nećem se konkretno, ali kao nešto mi onako provejava, da je bila priča da treba ovih dana da dođeš u BG i kao da treba da se ide kod Vanje da se snima. I samo se sećam da sam bio kod Vanje u studiju kad ste pisali tekst za...
definiciju. Za definiciju, yeah. Da, kao Mos Def i Talib Kweli mi nismo stali, bio sam tu kad ste pisali tekst, ono, da, nešto, da. I snimali to kod Vanje i mislim da je to možda bio dan kad smo se upoznali, ali nisam siguran. Pa vrlo moguće, da. Pa priča ide ovako, mi smo tu raznih nekih gradova po unutrašnjosti Srbije se povezali međusobno zahvaljujući čarima interneta koji je napokon tih nekih godina stigao u sve domove. I onda to, gradski čudaci, to malo pre što si pričao, tu, to je u BG-u još i bilo ljudi da kažeš koliko toliko, svugde drugde po Srbiji to si baš gradski čudak jer vas ima kao petorica u gradu, petoro, možda četvoro, možda, znaš, onda ti ljudi, pošto nisu imali s kim više da se povežu u sopstvenom gradu, počeli se povezuju međugradski, u jednom trenutku se napravila jedna lepa mreža, ne znam, Kruševac, Zaječar, Kragujevac, Niš, Novi Sad, Leskovac, nek mi ne zamere drugari ako sam sad ispustio neki grad, sigurno... Kako je iz Leskovaca bio? CB4? CB4, da. CB4, da, triper ekipa. I uglavnom počeli smo da pravimo te koncerte po gradovima, po principu, sad kad dolazimo u tvoj grad, ti organizuješ, aha, a svi izvodimo stvari, znači svako po tri pesme, po četiri, i to na kraju se napravi koncert, jel? A onda sam ja dužan da organizujem u mom gradu, pa zovem sve vas, pa ti dođeš u goste i izvedeš isto 3-4 stvari i tako. I slali jedni drugima pesme. Da. Ah, ta vremena daje lapa, pošalješ nekome pesmu, a neko ti kaže, taj neko ti kaže, javim ti utiske za 3 dana kad se skine. Da. Čim se skine, klik ćem na play. Komšije te mrze jer zato što ide preko telefonske linije, pa kad zauzmeš liniju, niko ne može da dobije broj. Da. I onda u nekom trenutku smo se povezali i sa drugarima iz BG-a. Dakle, onda je to onako bila i čast, jer smo ipak, naravno, čuli za njih, ipak je više se čulo za njih, naravno. Da. Uvek je Srbija bila centralizowana, nažalost, ili na sreću. Ovde je to bilo i na sreću, jer su oni mogli da povuku prosto, da budu lokomotiva nekakva, da više će te ljudi čuti na tim našim zajedničkim koncertima ako dođe Full Moon, ako dođe, ne znam, Beogradski sindikat ili deo sindikata. Bar. Ali opet, izvini, ali opet je nekako u to vreme, baš zato što je hip-hop zajednica bila tako mala, generalno, bila je negde decentralizowana, da, prirodno, zato što je Beograd najveći, pa je najviše grupa bila iz Beograda. Ne, to i kažem, naravno, pa da. Ali si ti imao, ne znam, to, eto, kažeš, Leskovac i Niš, CB4, Defense, ne znam, Ding Dong su bili iz Niša, su bili popularni, evo te, razumeš, baš su, znaš, tako da, bilo je grupa. Ne, bila je, da, postojala je mreža i postoje pokret, postojala je nešto što se zapravo može nazvati scenom, bar u smislu kako ja to pojmim. Znaš, u književnosti postoje nešto što se zove katalog junaka. To ti je ono u narodnoj književnosti kad junak ide da se ženi, znaš. Aha. I onda samo ono navode ko je sve tu. Volim, ušte nemaju veze s radnjom, ali se nabraja ko je sve tu. A scena danas je katalog junaka. Da. To se samo možeš da pobrojiš ko je sve tu. Da. Onomad je to, kažem, bila scena u jednom drugom smislu reči, u smislu nekakvog kolektiva koji se zaista drži zajedno sa nekim istim ciljem. Cilj je bio, kako god sad to zvučalo smešno, da se širi to. Nismo ni znali, što kažeš ti, da će ovoliko da se proširi i da postane, sad ga treba suziti. Postalo se svetski mainstream, ono kao, znaš. Tad je bila ideja, znaš, bili smo slatki klinci u tom smislu što se nikad u toj svojoj iskrenoj nameri nismo zapitali, a na koga to treba da se širi. Jer da smo se to pitali, shvatili bismo da nema više na koga, svi zainteresovani su već tu, sad možda širiš samo na ljude koji slušaju narodnjake. Nažalost, po nas neko se toga dosetio godinama kasnije i upravo to se dogodilo. Na štetu zvuka koji se nekad gaju, ali to sad na stranu... Da, na taj način smo se upoznavali međusobno i družili i držali zajedno i tako dalje. Naravno, mali flash forward, godinama kasnije su se tu ljudi svađali i razdvajali i tako dalje. Ali ti kad imaš skoro 4 banke, mnogo radije gledaš na to kao na vreme kad ste uprkos razlikama uspjeli se sastavite, nego što ćeš da pamtiš... Šta ja znam sad, više ćeš da pamtiš što si bio u Basivitiju nego što si izašao iz Basivitija. Prosto više ćeš da pamtiš stvari koje si uradio zajedno sa Reljom nego što si nekad posvađao sa Reljom. Koga se to tiče? Znaš, ali pazi, meni je super to što, hoću da kažem, nas su tada u nekom trenutku verovatno
znaš, prosto izbile su na površinu razlike. Mi smo neki ljudi, ne pričam sad samo o Rexoni, o meni, pričamo mnogo kome, ljudi koji su ipak različito rasli i izrasli u neke različite osobe, moralo je pući. Da. Ali je mnogo fascinantnije kako smo se skupili, šta smo mi to sve uradili zajedno, koliko je tu ipak drugarstva bilo, kako ne, tu možda setiš 501 super scene, šta se sve, znaš, i ono nekako, neću reći najvažnije, ali svakako vrlo upečatljivo jeste da su to neki albumi koji neki novi klinci to iskopavaju i slušaju dan danas. Uradilo se nešto bitno i onda ti je još draže što smo se skupili. A kako smo se skupili? Eto, upravo na te neke načine. A, upoznao sam tada, to je možda 2000. ili 2001. Borisa Šortija, i on mi je spomenuo Vanju kao, aj dođi nešto možda da probaš da snimiš. Vanja u principu skuplja ekipu. Gostoprimljiv je, u smislu dolaze ljudi i tu se malo podruža. Ako izađe pesma, Vanja izađe. Vanja se, brate, blejalo, znaš, ako se blejalo kod Vanja, da. Ako izađe pesma, izađe, ako ne izađe, nema veze, tu se sedelo. Ali u principu ja sam razumeo da znaš, kao Vanja tu ipak malo i bira s kim će da radi. Razumeo sam da ljudi tu dolaze isključivo na preporuku, upravo na taj način. Dakle, bilo ko od nas, i znam i kasnije, bilo ko od nas da je hteo da dovede nekoga, mora da kaže prosto, vidi, mislim da je ovo super, evo, čuj, da li da zovemo da srati čovek, žena ili ne. I eto, tako sam se ja našao tu gde smo se upoznali. Ja sam već znao šta Vanja radi i to mi je naravno bilo ono kao neverovatna čast. Upoznao sam Kool-Aida u vozu kad smo se vraćali iz Das FX-a iz BG-a. On je u tom trenutku išao za Jagodinu, tadašnja cura mu je tamo bila. I kao posle Kool-Aida, kao upoznaš i Vanju i još ćeš da radiš sa Vanjom, vidi da to kao... Ta Jagodina, čudno mesto, znaš, i Fat Philly je vezan za Jagodinu, evo te, znaš, eto Kool-Aid ima devojku Jagodini, znaš, no... Da. Jagodina nije za pocenjivanje, znaš, nije. To. Čuprije je za pocenjivanje. šalim se, to je onaj međugradski zez što uvek postoji, onda su neki ljudi mislili da je to stvarni sukob, neki ljudi mi pitaju što obre mrziš ću pričati, kažem tamam posla, valjda znamo svi da je to za frkancija međugradska. Tako isto, ja sam skapirao za taj odnos kad sam počeo da blame često Gornje Milanovce između Gornjeg Milanovca i Čačka, to je isto kao. Da, pa naravno, uvek postoji to uvek imaš, ali bitno je da ljudi znaju da je za frkancija. I Beograd i ostatak Srbije. da, evo je malo radikalni oblik te šale. Da. Ništa, uglavnom, posredstvom Šortija i zahvaljujući Šortiju i tome što smo se mi tu združili i što se njemu dopalo to kako radim, on mi predložio, ja sam rekao da, naravno da hoću, ajde da probamo da uradimo nešto. Došao tamo, ja sam u tom trenutku imao drugare, demo grupu, radili, zvali smo se Rhyme Animal, imali smo neke svoje planove, kao i sve te grupe koje su u tom trenutku radile. Vanja je nekako vrlo brzo izašao sa predlogom da ja radim solo ako hoću. Ja sam kazao, pa ja bi jedno i drugo onda, ako je ta, neću odbiti ovu priliku, ali ajde onda promo paralelno. To paralelno često ume da ne uspe, jer si fizički, u mom slučaju sam se fizički pomerio zbog faksa, preselio se vamo i eto, imali smo posle još neke stvari zajedno, gostovali jedni drugima, zvao sam drugare na koncert, ali nismo uspeli da, jel, izguramo tu priču, grupnu, a počela je ta moja solo priča, eto, nekako od toga. To je bio, naš veliki bum je to bio, ali u tom periodu, mislim da je važno da se napomene, kažem ti, jer kao, dugo sam razmišljao o tebi kao gostu, s jedne strane, čekali smo pravi trenutak, sretali smo se u posljednje dve godine više puta, svaki put si bio u fazonu, evo samo da završim album, i album si najzad završio. To, činilo mi se da je samo. da, i 7 godina, koliko? Pa ne, to ti ko ono kad kažu, znaš, kao koliko je prošlo od datuma kad si upisao faks do datuma kad si diplomirao. Da, studirao si 10, kao nisi studirao ni 5, verovatno. Da. Tako da i ovde pauza je 7 godina između albuma, aktivan rad je Nova Varka zapravo 2019-2021. A, okej. Okay. I onda razmišljajući o tebi, kao probao sam negde da hronološki porađam gomilu stvari na kojima mislim da se nekako se ne daje dovoljno značaja. Ali to je da zapravo brojne stvari si uradio za scenu koje ljudi danas podrazumevaju, koje su podrazumevane, ali tada nisu bile.
znaš, između ostalog, ali doći ćemo do toga, mislim, jesi ti radio prvu saradnju sa ekipom iz Hrvatske? I iz Bosne, da. Iz Bosne. Da, da. Radi... Posle rata, naravno, ne inače u svemiru. To, znaš, tako da, znaš, to su bili veliki koraci u to vreme. Se sećam, nama je to bilo kada si uradio sa Elementalom, featuring, to je jebote, znaš, svi smo bili u fazonu ludilo. Posebno što je nama hrvatska scena tada bila ono uzoru koju smo gledali. Mm-hmm. I delovali su tako daleko i nedostižno. Znaš, Elemental su bili strašno cool, znaš, gomila toga. Da, da. Je bilo strašno važno. Edo Majka, njega smo slušali, jebote, ono, ne pamtim šta sam toliko slušao ako što smo slušali Edo Majku. Znaš, ta prva dva njegova albuma, to je ono, to se neviđana. To je bila neviđena stvar i posle ceo FM Jam, Frankie, znaš, to sve je to ludilo. Ali sećam se i kažu, već sa time što ti kažeš, znaš, da, sad kad posmatramo tu prošlost, to je sad već daleka prošlost, znaš. Nažalost, znaš, istorijsko tebe i mene. istorijsko juče, ali u životu jednog čoveka daleka da. Prošlost. Imamo s jedne strane, da, romantizaciju sećanja, svakako to se uvek dešava, ali s druge strane i sa Reljom sam ja pričao puno o tome i sa našim drugim ljudima, znaš, sada kada posmatraš te rane 2000-te, svih se negde sećamo sa zadovoljstvom, jer svi sukobi koji su eventualno bili, ti shvatiš bre koji smo klinci bili. Bili smo deca, to čoveče. To sam teo da ti kažem, nije stvar u romantizovanju, nego čini mi se da je to zaista pravi odabir šta je zaista važnije od svih tih uspomena. Nije to kao, meni se za Boga sviđa jer sam nežna duša da zapamtim ovo, a da ne zapamtim ništa ružno. Da. Ma nije čak ni to, nego prosto svi dokazi nesumnjivo potvrđuju šta je od toga bilo važnije za sve što smo kasnije uradili i postali u životu. Dakle, to su, što kažeš, upravo to klinčadija koja se skupila vrlo pošteno i iskreno da uradi nešto, da proba da pomeri neke granice, pa kud puklo. Ispostavlja se da neke granice jesu pomerene, a da je potvrda, kažem opet, to što i dan danas ti albumi nešto znače nekim novim klincima, svake sledeće godine neka nova generacija to otkriva. I naravno da onda nije pitanje nežne dušice, da li ćeš da se uhvatiš za to ili zato što gle čuda u nekom trenutku ste se vi tu nešto izrazdvojili jer se ne slažete oko toga i to. Nema veze, ali pre toga ste se skupili, super ste se družili, napravili ste neke stvari koje nešto znače, to treba se pamti, to je da, to. Da. I onda taj period je nekako bio, pokazao se kao nekakva tačka ključanja, kao nekakva kritična tačka gde se desila, ajde da kažemo, neki način smena generacija. Jer mi smo imali do tog trenutka, eto, pokojnog Grua koji je bio ono mega star, on je prvi zaista veliki komercijalni, učinio toliko toga za tu hip-hop zajednicu. Bili su Who is the Best, ono, bio je Sunshine, u velikoj meri ipak hip-hop, znaš, bez obzira na taj crossover zvuk, ono, bilo je... Za mene, iako vrlo poštujem sve pobrojane ljude, možda i najviše... Who is the best i Voodoo Popaj, na primjer. Da, Voodoo Popaj je ono, znaš. Dobro, što se stihova tiče, tu mogu da vidim paralelu između tebe i Voodoo Popaja. Voodoo Popaj, naravno. Da, pa to ali su prvi, majestralne igre rečima da, i ali teme. Prvi Sunshine, Ljubavna likvifakcija, mislim, naš ono... Da. Robin Hood je meni bio strašno važan. Kako znaš, ne? I to, tako da, bilo je puno, i bilo je gomilovi drugih grupa od Ritama, Teka, Ekmija, ne znam šta je, sve šta je to, crni je zvuk za svaki struke. Su oni gledate otkrili Leontinu ili neko nešto, ne mogu setiti na škole. Ali je poenta, ali se desilo u jednom trenutku tako ti početno 2000-te, baš ti klinci, ta mreža koju ste napravili, koja se skupila, desila se promena generacijska. Ali vidi, meni je to jako čudno kad razmišljamo o tome, mi sad pričamo jednu stranu priče, ko se skupio, ali nešto se čudno desilo na ovoj drugoj strani, kao da si na prekidač ugasio odjednom, kao niko ne sprema novi album u tom trenutku starije garde, nema ništa što iščekujemo, baš je nekakvo zatišje se napravilo, a paralelno s tim, gotovo igrom slučaja, ili bar ja ne znam dublje, ne znam možda neke zakulisne stvari, ili nikad ih nisam saznao, tek uglavnom s polja gledano, ovo kao na prekidač utihne, a ovo krene da buja, tako da... Recimo, zanimljiva je možda stvar kako se ti talasi u stvari suštinski nisu preklopili. Da. Manje više. Ti si posle imao neke kasnije albume, te, da kažemo, starije garde. Gru se tu držao, dosta dugo. Jeste, on je napravio onu pesmu Stara škola, Nova škola, gde je spojio kao bio dve ekipe. Ali generalno,
u suštini izuzeci neki primjeri na stranu, nemaš preklapanje, nego bukvalno kao imaš ovo je dovde, a ovo je odavde. Čak imaš i neki mini vakum između, gde kao ne stanuje niko, ne dešava se ništa, onako, neko potpuno onako... Znaš šta mislim da je bilo? Čitao sam neki dobar tekst o hip-hopu, sad jebi ga, gde i kada, da li neki Pitchfork bio ili šta li je, nemam pojma. Su onako fino teoretski razmatrali istoriju hip-hopa i došli su do jedne teme koja je dosta zanimljiva. Da je hip-hop, sad to Ameri naravno, znaš, pati malo od ageizma. Zapravo da je hip-hop kultura u velikoj meri do sad, okolo poslednjih godina, bila takozvana omladinska kultura, da je to bila kultura mladih. Mm. Dakle, ako imaš 20, 19, 20, 22, 3, to je vreme kad ti kao se baviš hip-hopom, nastupaš, u piku si. I posle toga hip-hop manir kao takav, posle 30. već počinje, imao je taj tu neku, delovo je neozbiljno, delovo je dečije, nezrelo, da je to bila stigma koja nekako, jer je posle sama kultura već bila, znaš, ono, od 80-ih nastala, ti naši reperi su bili od ranih 90-ih, znači nije to, znaš, ako uzmiš i Budweiser 86-a, 7-a, 8-a, znaš, to je ono, znaš, vrlo u koraku sa vremenom. Da, da. I ona se percipirala kao nešto što je za mlade. Nije se percipirala kao nešto što je za nekoga koji ima 40 godina. E, onda se, ja mislim da se posle kod nas i pogoršalo, pa je postalo ne za mlade, nego tretira se kao nešto što je isključivo za klince. Za decu, da, za decu, tako je. I onda ta ekipa neka s jedne strane nije hip-hop imao toliko maha da si ti sad mogao da živiš od toga. Mm. S druge strane, 90-te, brate. Znaš, 90-te u Srbiji, mislim. Ma da. Znaš, 90-te uopšte na ovom prostoru. I treća stvar, ta stigma ono omladinske podkulture, nazovimo je tako, sve zajedno mislim da negde imala efekat da su velika većina tih grupa samo zamrla, da su počeli se baviti drugim stvarima. Moguće, da. A onda se desilo i bombardovanje, naravno, i pac lobe, da. I znaš, tako da... Ne, to ništa nije nejasno, meni kažem, da. Samo je tu onako simptomatična stvar da je zahvatilo čitav njihov talas, da, dakle, nemaš ono kao, skoro pa nema izuzetaka, nego kao svi su shut down u istom momentu, mada i dalje potpada pod objašnjenje koje si dao. Pa to, a opet desila se i stilska promena. Mm. Znaš, kao dosio se internet, što je radikalno promenilo sve, i onda se hip-hop zvuk promenio. Znaš, kad se pojavio 50 Cent in the Club, znaš, kad se pojavio Eminem, ono Marshall Mathers, to je bilo, čoveče, znaš, pogledaj sad koliko je Eminem u tom mainstreamu nevažan. Da. A šta je on bio? Pa ali na primjer, eto, baš na njegovom primjeru možemo da dosta toga objasnimo u vezi s ovim o čemu pričamo. Naime, meni se čini da bi žanr ostario, autori neki bitni moraju da ostare, pa da vidimo kako to zvuči, da li umeju da ostare. Da. Znači, ja mislim da niko nije zamišljao kad su Stonesi počinjali da će oni sa 70 da drže koncert i dalje sviraju taj svoj rock'n'roll koji nam je u tom trenutku isto neka budalaština za omladinu. Mm. Dakle, pitanje je starenja i naravno ono mnogo gadnije, pitanje je sazrevanja, jer starenje, nažalost, po sve nas nije isto što i dozrevanje. Da. Možda budeš i gnio, a ne da budeš zreo, tako da to je ono, tu je zez, dakle, ljudi postaju stari, autori postaju stari, ako se desi srećna okolnost, a najčešće se desi da bar neki među njima i sazrevaju autorski i promišljaju kako da se održi vatra autorstva, jer svi se negde slažemo, ili ne svi, evo Eminem se očigledno ne slaže, ne možeš ti sa 45 ili 50 se takmičiš s klincima u skillu i flowu, da. Čak i kad si Eminem. Ti ćeš biti bolje od njih jer si očigledno najdarovitiji čovek na planeti za to. Ali mnogo je važnije pitanje čemu to? Da. Da li ja želim od osobe starije 10 godina od mene da slušam kako kida klince u ringu MC-inga? Da. Bojim se da ne. Pusti ih. To je njihov sport sad. Tu se slažem s ovim da dakle to je za taj uzrast. Oni moraju da imaju... svoje sajfere i što tako ja znam. Tako je. A tebe kad pustimo tvoj album, malo bismo čujemo šta ima u tom delu života gde mi još nismo bili, gde tek treba stignemo. Je li to dosadno, je li to glupo, pa to, je li ima to smisla? Da. Želiš da autor sazri. Tako je, da, pričaj mi o tome gde si ti sam. A znaš što je zanimljivo? Da sazri muzički. Znaš, da ta muzika dobije, na primjer, tu mi se meni strahovito dopada Vojkove. Mm. Znaš,
kako je taj lik sazreo kao umetnik, to je neverovatno. Znači, ja mislim da ja njega želim da slušam dokle god ima ne, u njemu snage da pravi nešto. Zato što Vojko sve vreme ovaj, nekako i dječaci još kad su bili, uvek su kršili tu strogu definiciju, taj recept tokom da. Pričamo. Dakle, no, da, ovaj, muzika, napraviti Vojko punjene paprike, šta ga briga. I to stavi na hip-hop album. Da, da. I onda bilo ko iole otvoren, bilo ko ko nije, znaš, ono, baš u kalupu žanra, da. Kaže, vidi, ovo super stvar, znaš, ono, kao Lovrinac, pa i tako stižemo do Vojka danas, da, prosto, ali koji meni je nastavlja da radi to i odličan je u tom i dalje, naravno, i bit će, što kažeš, dok god bude radio. On, ali ono što je fascinantno kod njih jeste kako oni uspeju da uzmu, on, tako prevashodno, ono što je duh vremena tog trenutka, recimo trap, i naprave nešto do jaja, brate. Pa u tome je razlika između onoga ko su u stvari, znaš, da sad se niko ne uvredi, ali u tome je razlika između bavljenja umetnošću ili nečim što ne. Pretenduje da bude, ko što rekao na početku ovog razgovora, i pukoj želji da radiš isto što i svi. U tome je stvar od uvek bila. Da. Dakle, evo da ne pričamo drugima, uzet ću sebe za primjer. Meni se čini da bi mogao da počneš da luduješ, ima dva načina. Jedan je da budeš lud odmah. A drugi je da prvo stekneš kredibilitet u okviru nekog tog svog matičnog žanra, napraviš album koji je žanrovski to. Da bi ljudi rekli vidi može i onda slomiš tu definiciju o koleno. I kažeš, sad znamo da može, sad ćemo sve da radimo kako mi hoćemo, a ne kako kalup nalaže. Da. A onda niko ne može da ti kaže... Pa jes, ti kršiš kalup zato što ne možeš da se ukalupiš. Ti kažeš, nije istina, evo, imate, evo, za sva vremena možete čuti kako to zvuči, ja bolje od toga ne mogu, dole dobro, da li nije, ali to je moje kad hoću da si igram kalupa. Sve nadalje je potraga za svojim autorskim glasom. Za mene 21. vek je mnogo više, to sam na više mesta pričao, mnogo više vek autorstva nego vek žanrova. Žanrovi su mi 20. vek, ono, do se to ustoličilo. To pa si pravo. Pa ti bilo drago da pripadneš žanru, kao ja volim horore, ili ja sam reper, ili ja sam metalac. Ili, znaš, ti sad kad gledaš bilo koga ko zapravo dobro stari, pri ovoj temi o kojoj pričamo, ljudi su generalno batalili žanrovanje, nego kažu ovo je moj kreativni lonac, sad ću ti skuvam jelo i tako što ću da stavim u njega bilo koji sastojak koji se meni sviđa, ali imam svoje začine, pa da. Će to da zvuči kao ja, međutim, nemam nameru da ti kuvam samo, znaš, ono, ni ovo restoran isključivo italijanske, srpske ili kineske kuhinje, nego imam sastojak čega god hoćeš. Da. Ali imam i iskustvo, pa umem da skuvam. Pa dobro, da, naravno. To je, malo smo u ostalo mi i danas pričali o tome. Ti prvo, ti ili umeš ili ne umeš da skuvaš, ti od uvek imaš to u sebi, ali nemaš iskustvo. To je ono što sam ti rekao kad sam kazao pucaš iz svih topova. Sad, sledeći kulinarsku metaforu, to znači uzmeš pa staviš sve što imaš u kući u lonac i kažeš sad ću galebet i skuvam, bit će ukusno. Pa možda i neće, možda će biti papazjanija, iako je svaki pojedinačni sastojak vrlo kvalitetan i dobar. Da, a znaš što je tu fora? Tu malo ima i sirotinskog mentaliteta. Znaš? Naravno, sirotinski mentalitet provejava i svega što, znaš. Ja kad sam prvi put mogu da priuštim sve začine, sve sam ih iskoristio, brate. Da, što stigle pizza u našu jadnu zemlju 90-ih, ono, kao čuli smo mi da to postoji, kornjače jedu pizzu u crtaću. Kaže, šta je pizza? Italijani, kaže, to prave, stave sve što imaju u frižideru, nabacaju. Znači, to je, sad što vidiš. I sad od one što kažeš, sirotinje, sve što imaš, a nije mnogo, ali je različito. Znači, kad pizza ima ime Srbijana, ili tako nešto, znaš, brate, da u nju ide sve. Svako meso koje postoji, ono, ide. Ima i one za obavezno. Jo, ne me volite, sad mi je već loše. Ma to znaš, oko najveća uvreda za Italijane. Mada i kečap, u stvari, ko ne bi trebalo, kamoli majonez. To. Tako da, znaš, to je bilo isto vreme, sećam se, kada se pojavio kari kod nas. Kari, jebote, svi su stavljali kari u sve, u pičku materijalno, brate. Kari je bio, ono, samo što u tortu ne stavljaju kari. Ko sad kurkuma. Znaš ti, od sramote, ja sam čuo za kurkumu tek predno 5 godina. Ja sam mislio me neko zajebava. Kozačin kurkuma. Da. Zvuči kao kalambur neki. Meni zvuči kao
bile dve drugarice, pa rekla ti, jednog dana kad se budem udavala, ti ćeš mi biti kuma. Onda se udi pozove neku drugu ortakinju za kumu i onda ovu prvu kad sretnu svi kažu, šta je, nisi kuma, kur kuma je. E, kur si kuma je. Evo, druga je drugarica kuma da, umjesto da, tebe. Ove, mislim, lupavali, nisam, da. Iskreno, nisam ni ja čuo za kur kumu. Ovaj, ha. Pre, znaš, lago bih ako bih rekao da jesam. Znaš, moj kum 100% jeste, ali ja nisam. Znaš, ja sam za kurkumu čuo. U Paraćinu mi ni za kari nismo znali, a ti si znao. Pazi, mislim smo za kari otprilike svi saznali u isto vreme. Ja ne pamtim kad sam prvi put jeo kari. Mislim, jelo sa karijem, nisam jeo kari. Ali pazi, koja je sirotinja bila, možda i jesi. Je. Kad smo ga napokon dobili, ono kao... Daj mi kutlaču za kari. No, tako da, i tako je bilo i kada se prvi put pojavio 3D u bioskopima. Čoveče, ja nisam mogao film da gledam do kraja, bolela me glava od 3D-a. Dok, znaš, vremenom se čovek navikne, pa onda to svede na neku normalnu meru. Da. Znaš, i tako je isto i sa začinima, tako isto i sa muzikom, tako isto i sa svime. Znaš, ja kad se setim, kad se recimo pojavio dubstep, brate, ja sam odlepio za tim dubstep. Da, kako ne. Samo kucanje, bobo, ja to sad ne mogu zamislim sebe da slušam tako nešto, znaš. Eventualno ovog Burial, ali tako nešto, ali brate, dalje od toga... Da, ne u toj meri, verovatno, kao tad, da. Znaš, dubstep mi ono, znaš, ne znam. I drum and bass pre toga, Pazi, za drum and bass mi je od uvek bio misterija, zato što drum and bass... posebno taj neki liquid, taj latino, ono, znaš, od Patifa, Marki, Stamina, to. Taj drum and bass je toliko plesna muzika, znaš, toliko melodična muzika može da bude, toliko je, ima i komercijalan sound, bre čoveče, ima totalno, i sad ti, nikad mi nije bilo jasno kako drum and bass nikad nije postao mainstream. Mm. Bilo je nekih pop hitova. Pa da, kročio je na taj, 2, na taj 30, teren 10, da kažeš. 2, 3, 10, nešto, kročio je malo, uvek je bio na granici tog, ali nikada zapravo drum and bass nije postao full mainstream i meni je to misterija. Misterija mi je, zaista je misterija. To mi je misterija kao recimo što recimo britanski izvođači nisu uspevali u Americi. Naš bude ono, naš Craig David nikad nije napravio američku karijeru, ne znam, naš ono, ko je eventualno napravio, Robin Williams, i sad dobro, ne govorimo o metalu i to, znaš, to je sad potpuno druga, Beatlesima je to skroz druga priča, ali ga, naš taj neki, recimo, crnački zvuk, naš Grime se nikad nije probio Ameriku, tu stepu da ne govorim, Artful Dodger, naš to nikad nije postalo, sad, a nekako je pravilo, ako ne postaneš u Americi popularno, ti zapravo nisi globalno mainstream, znaš. I ali od svih tih pravaca, ajde, kao jungle je ostao underground i on negde jeste underground sound, znaš, ali drum and bass mi je baš misterija, jer sam, ja sam bio ubeđen da će drum and bass postati... Slažem se potpuno. Mada vidiš, ono, iskustvo pokazuje da kad postane mainstream, igrica se pokvare, dakle, onda se samo uzmu se najbolji alati iz kutije, jel? Da. I onda se primene na neku potpuno drugu mašinu da tamo zavrnu šrafove i da se napravi neki kentaur od koje čega i da, znaš, u suštini umre ono čega se krenulo da bi se platforma digla na taj nivo da je sad svačija. Zato je možda nekad i slatko što nešto ne uspe na taj način. Ali s druge strane postoji problem sa velikim brojem žanrova. Ako se ne razvije u širi krug od sebe, onda ti fanovi postanu najgori. Znaš, recimo fanovi Tula su bili najbolji ljudi i oni su postali najgori ljudi jer se krug fanova Tula nije raširio, znaš. Da. Samo su se usektašili. Ono, I Maynard pravi vino i ne zanima ga da se time bavi. Kupio sam kartu za Tula kad smo već kod toga, pa ćemo da vidimo u maju mesecu. Ono sam lažem, nisam kupio, žena mi je poklonila. Da se vratimo sad... Ja sam znao, ženio bi se. Eto zašto ja nemam kartu za Tool, nego moram da kupim jedan. Da se vratimo malo sad na našu vodenicu, da se vratimo na taj period. Jer ja sam sporadično dolazio, prolazio, nije baš da sam bio sad kao, ne znam, deo ekipe, razumeš, ali sam bio tu, ono, najviše zahvaljujući Shortiju i tako nekim ljudima sa kojima sam bleo. Ali to ostvarivanje te saradnje sa ne znam, Edom Majkom, sa Elementalom, na primjer, kako je to izgledalo? Kao ostvarivanje kontakta, zajednički rad, znaš, nije bio internet baš ko što je danas, ni same društvene mreže, ni ništa, znaš, pravljenje pesme i to iskustvo u ukupnosti. Pa to je dobro što nije kao danas, zato što da je danas sve bi to svako mogao da uradi negde kod sebe pa da pošalje. A ovde nekako smo, znaš, još je
još je postojao taj starovremski manirizam, ok, studiji postoje i ovdje tamo, možda se snimi, ali kao mi smo tele se vidimo. I zato ovo rekoh malo pre, da je to baš bilo vreme druženja. Za mene to je ono trokraka stvar. Imaš ekipu po čitavoj Srbiji, ovo što smo ispričali, koja se je sastavila, imaš onda upoznavanje ekipe ovdje u BG-u i treća stvar je XU ekipa. To sve kad sabereš, deluje mi zato kao vreme sjajnog druženja, upoznavanja, razmene iskustava, sve su to sako neke, pardon, fraze kad se kaže, ali to je bukvalno tako. Različiti stilovi, svako svakog inspiriše. Mm-hmm. Ovo što rekoh i za svoju ekipu, svako svakom zadaje neku vrstu kreativnog zadatka, lestvica se diže. Bilo je jako uzbudljivo biti svedok i učesnik. To je, to verujem, i to što si ti zakačio kad si svraćao, je nekako to. Vidiš da ljudi seli, druže se, ono, kao sve je sve super bilo u tom smislu. A predstojali su izazovi koje možda nismo sasvim shvatali. Znaš, ja se sećam toga kad je Basiviti postajao izdavačka kuća, došli su Relja Ika i onda su, Reljin brat je držao, ili možda, ja mislim, danas drži, jel? Soulflower, ne znam da li... Mislim da da, da. Da, da. Dakle, kuću koja između ostalog registrovana je bila, ja mislim, za produkciju, videoprodukciju, takve stvari, ali su, dakle, mogli biti da se registruju i za izdavaštvo. I oni ponude nama klincima, ali jako lepo su to uradili. Pozvali su nas na sastanak i rekli... Mi mislimo da ste super, mi bismo da ovo od Vanjine, tako reći, kućne marke postane prava izdavačka kuća, razmislite da li ste za to. Mm. Bila mnogo slatka situacija jer je Čava, aj, najstariji među nama, i sad svi gledamo Čavu, treba da nešto kaže, Čava kaže, vidi Veljo, to ako bude super, svi ćemo to da guramo, ako ne, ja ću skupim ove ljudi da se isprdimo na to. Kao, zvuči kao nešto bi ja rekao, apsolutno. I onda smo se svi čuli između sebe da. U tih nedelju dana, koliko smo imali vremena da razmislimo, kao jesmo za, da li smo za. Ali naravno da smo bili za, u suštini neko nam daje priliku da stvarno to što radimo dignemo na neki viši nivo, pre svega logistički nivo, to je ono čemu mi nismo znali apsolutno ništa. Mi smo zaista, dakle, to što ti kažeš, klinci, naloženi da rade to što rade i da napreduju u tome, ali kao i uvek u svetu, uvek to uspe nekom sinergijom izdavaštva i autorstva. Ja ne volim priče, a ljudi često zapadnu u to, ko je tu koga stvorio, pa sad mi smo stvorili njih ili su oni stvorili nas. Mislim da jedno bez drugog apsolutno ne može, to su prosto sastojci istog jela, da nastavimo s našim kulinarstvom. Bar u ona vremena nije moglo jedno bez drugog. Danas to možeš dosta i sam izdati ovako, onako. U ono vreme u principu stvari su solidno propadale kad su sam izdate, jer nisu mogle da dođu do nekog šireg kruga ljudi. Tako da taj prelazak na taj ozbiljniji nivo, to je u stvari začetak i svakog raskola koji se tu desio, jer se onda naravno posle pokazalo, jedni to zamišljali ovako, drugi onako, pa čiji će album pre, pa čiji će posle, sve to što zaista mislim da si potpuno pravu kad kažeš da su to, da je to u stvari klinaštvo. Nama tad bilo veliko ko kuća i vrlo smo ozbiljno to shvatali, mislili smo da to na mrtvo ime je ozbiljno i uvredio si me i ne može to tako. Da. Naravno, sa distance nisu to najvažnije stvari. O hip-hopu, ali, hvala Bogu, ne fali kurčenja. Ba da, to je, ali kažem, eto, tako se nekako to onda pretvorilo u viši stepen odgovornosti koji smo morali da prihvatimo, i otud potiče moj odgovor na pitanje kad si odlučio da se baviš ovim. Znaš, kad neko to pita, ja kažem posle prvog albuma, jer sve do tad nisam znao u šta se upuštam. Nego to bilo nešto, prosto tvoje igralište koje tebi prija i tu ti nešto sad se ostvaruješ i samo saopštavaš, što ja volim da kažem. A tek kad uradiš album i to prođe, neko jedan, neko dva, tri, ali taj album koji neku pažnju širu privuče, da ti malo osjetiš šta to nosi sa sobom, i lepo i ružno, tek tad imaš materijala za pošten razgovor sa sobom,
gde ćeš reći sebi, ok, burazeru, igrica je to, to, to i to, čašu meda i te fore, da li ti zaista želiš da, da ovo bude jedan ogroman deo tvog života ili ti je dosta? Da. Poigrali smo se, lepo je bilo, ali ovde ima previše stvari s kojima ne možeš da se nosiš. A stvarno ima i taj razgovor treba obaviti sa sobom i ne samo jednom u životu. Ja ga obavljam posle svakog albuma i posle svakog romana i posle svega što uradim. Evo sad smo radili Buru sa Kokanom Mladenovićem, recimo, da sam čak bio, dobio sam i ulogu, bio sam Ariel i sve to ispalo prilično lepo, rekao bih, zahvaljujući sjajnom ansamblu Novosadskog SNP-a i zahvaljujući Kokanu. Mnogo smo naučili Nena Rade i ja, meni je zadatak bio to, za nijansu izmešteniji, jer sam morao i da glumim, ali recimo iza toga obaviš razgovor sa sobom i kažeš, pa dobro, šta ćemo sad i da glumimo? Naravno da nećemo, super je iskustvo, ali to je one shot iskustvo i zato će uvek biti posebno, ne kažem da kao nikad u životu više neću raditi nešto slično, ali će sigurno proći dosta godina između dva takva iskustva, prosto nije moj teren. Kao između dva albuma. Da. Za ovo mi se učini, iako to kao jeste, moj teren i tu pravim pauzu, kamoli gde nije. Ali da, izazov jeste ogroman i igrica se stvarno usložnjava i vredi pitati sebe, pošteno je pitati sebe, možeš li ti to. Mislim da u glavama širih masa postoji nekakvo ubeđenje, pogotovo sad kod mlađih koji pate od tog instant uspeha, oni ne bi da te pitaju kako si napravio tu i tu pesmu, koliko god se mi slagali da je to demistifikujuća stvar, nije nezanimljivo pitanje. Ja bih volio da pitam svoje omiljene autore kako si izveo to i to. Ali mlađi će te pre pitati kako si uspeo. Da. Koji je trik uspeha. A mislim da tu postoji jedna ogromna zabluda što ljudi zamišljaju da je to što mi nazivamo uspehom, prvo to je naravno potpuno relevantna stvar, šta je kome uspeh, to znaš kao sad fakultetski rečeno, nemam pojma, kad se setiš tih dana, ti si sad prošao 50 stranica nečega, ali to je uspeh ako si teo da prođeš 40, a neuspeh ako ti je plan bio da prođeš 70, dakle, nijedan podatak sam po sebi nije, znaš, nego zavisi kud si ti pošao. I stalno zamišljaju da postoji, dakle, jedna raskrsnica gde si ti igrom srećnih okolnosti ili svoje promućurnosti ili čega već skrenuo u tačnu ulicu, divno popločanu, sa predivnim fenjerima i od tad je sve super. Naravno da ne. Ta svaka ulica u koju skreneš te vodi na sledeću raskrsnicu, koja opet možete unazadi, možete unapredi, može bude ćorsokak. Sve što si izveo moraš stalno da potvrđuješ i svakog trenutka treba biti svestan da to može i da nestane, da. Možda nemaš ideju šta da radiš dalje. To je kao neko stalno osjećanje neizvesnosti, strepnje i rizika. Jeste. I stalno osjećanje da nam je neophodno da preispituješ da li je to što radim dovoljno dobro. Tako je. To ume da bude jako stresno, ali mislim da to mnogo više radi za tebe. Mm. Radi protiv tebe samo kad preteraš i odeš u potpuno nesamopouzdanje ekipe. Ja smo imali te faze. Znamo i kako je to. Ali, osim dakle kad je radikalno, u principu radi za tebe zato što te ne uljuljkuje u ideji da ti sad kao, a sad... Mm. Od sve što kažem je suvo zlato. Naravno da nije budalo, ono kao prekini, mislim, ne moraš prekineš, možda postaneš predsednik ako tako razmišljaš, ali nije dobro, verovatno, za tebe kao osobu. Jedan prijatelj mi je kazao kad sam počinjao, radi svaki album kao da ti je prvi. Naravno, primenjivo i na knjigu, i na pisanje kolumne, i na, mislim, emisiju u tvom slučaju, šta god. A vremenom sam samo na to dodao jednu onako malu dopunu, a to je da volim da sve radim i kao da mi je poslednje. Mm. Sad to zvuči kao mračni Marcello iz pesama, verovatno, ali u tome stvarno ima jedna zdrava logika, zato što iz bilo kog razloga na svetu moglo bi da se desi da ne uradiš ništa posle toga. Ne moraju biti negativni razlozi. I onda volim da uđem u projekat, kako se to kaže, to u stvari tačna reč, samo su narodnjaci iskvarili prevelikom frekventnošću, da uđem u projekat zaista sa energijom kao da mi je prvi, ali i sa svešću da, kao, ajmo da sada zaokružimo to na način da ako se iz bilo kog razloga desi, da više nikad ne napraviš ništa, možeš da staneš iza ovoga i da kažeš, to sam rekao, da. Nije loše, dosta je, ne mora više. Mislim da kombinacija ta dva
uputstva ili ta dva mindseta, što se kaže savremeno, bar za mene funkcioniše dobro. Zanimljivo je sada u tom kontekstu, sada si napravio novi iskorak u javnoj sferi i ponovo se potvrdio na neki način uneo i novu energiju i sopstveno stvaralaštvo, ali i na ono, muzičku scenu sa recimo tim singlom Jebiga, koji vrlo simptomatično opet govori o naš ono okolnostima ovde, a vrlo je zanimljivo i da maknemo Indigu koji radi muziku za tu stvar. Pozdrav za Indiga. A s druge strane, kao što se sa tvojim likovima sve dešava 20 godina kasnije, kao što je to i taj početak u tom Basivitiju bio sad pre tačno 20 godina, opet zanimljivo. A i tvoj prvi single, prvi to bio koji je kao bio mega hit, Srbija kuća na promaji. Pa da, pre toga je sa tog albuma prvog je izašla stvar sa Elementalom, Bekstom, da, ali Bekstom. Kuća na promaju onda digla kuća, više da, prašine kuća na promaju, ali da. Je digla vrlo slično tematski i vrlo sličan poražavajuće kontekstom. Poražavajuće po nas, da. Poražavajuće je da sa mnogim stvarima koje su propale kroz vreme, tu se vidi jedna ono, konzistentnost, razumeš u tome. Da vidi jedan kontinuitet propadanja. da zapravo... taj single je pogodio na vrlo sličan način kao ovaj single sada. Mm. Vrlo sličan. Je naravno kroz drugačije medijume, jel te, naš, kroz drugačije medije, komunikacije, pa sad da. Mi to konzumiramo kroz društvene mreže, komentare, šerove i tako da, lajkove, što tada nije bilo. Tada je spot bio na TV-u, znaš, da. To je ono, danas nezamisliva stvar. Ali se slušala na isti način, znaš, među sličnim ljudima ostavljala je nekako neodoljivo isti efekat. Znači, gađa iste neuralgične tačke. Isti je sentiment. Da. Ti naravno s vremenom si dužan da unapređuješ svoju jednačinu, da probaš da izbegneš manirizam koliko se može, ne može se previše. Postoji nesumnjivo. Ali u vezi s tim, znaš, meni je tu još jedan zaključak zanimljiv. Neko sad mi pričamo tu dobronamerno, a neko zlonameran bi rekao da su jedno isto, samo to znaš, da. Ne znaš ništa drugo. I tu je interesantno da mi u stvari nikad nismo pravili albume svodljive na to. Da. Na našim, i kažem u množini, jer je to uvek bio kao autorski rad, to jesu moji tekstovi, ali ništa bez muzike, ništa bez drugih vokala i tako dalje. Albumi su uvek bili prilično šareni u tom smislu. A zašto to ističem kao važno? Zato što očigledno prosto se mora primetiti da taj utisak istosti, da tako da. Kažem, nema veze s ponudom, nego s potražnjom. To prosto najviše plane jer nas to muči, tišti ili koje god da je objašnjenje. A ove neke albumske stvari, ne znam, krenimo samo od ljubavnih pesama, mi smo vrlo ponosni na ljubavne pesme, ima na svakom albumu poneka, naravno da to nikad ne digne tu prašinu, jer kao... Ima i do toga da si za javnost izgleda uvek ono jedno nešto što si u trenutku kad uđeš da. U nju. To ti zapamti, ti ne možeš, znaš, ti sa šta god radiš, kao ti si taj, ti si autor kuće na promaji kao... Ali s druge strane, to opet govori o jednom ono Don Kihotovskom odnosu prema nekim temama koje deluju večne ovde. Pa i to je, da. Govori o jednoj nepromenljivosti stanja. Znaš, kao ne bi ta pesma buknula da nije situacija takva kakva jeste, ista kao i tada. Samo da ne zaboravimo tu jednu bitnu stvar kad pričamo o tome da se pamti šta su ljudi uradili zajedno i sve, upravo je Relja radio muziku za kuću na promaji. Da, da. Ta stvar smo zapravo Reksija praktično. Ima Paja, ja mislim, ima neke skrečeve, ima, da. Čoveče, koje vreme je. I to je, da. Ali da, pa ne, mislim, to je... svrbe nas iste ono, skorele rane kao i grebemo to i to ti je tako. Mislim. A druga stvar, albumske pesme, i to je ono gde sada te pesme dobijaju težinu kada slušaš album u celosti, ove iskaču zato što ih negde nekako ljudi zgrabe, ali dobro, ovde ste dobro procenili šta treba bude prvi single koji najavljuje album. Znači, to ste izbacili prvo. Šta? Pa jebi ga ovu sa Nove Varge. Pa ne, to je zapravo, to je samo single bukvalno pred album, pa u tom to, smislu, da, ali zapravo peti, to je peti spot s albuma. Aha, znaš, ali... Imaš u Dahni, pa Flashback, pa 20, pa Ferve, pa jebi ga.
Pa da. Deveta stvar na albumu, a peti single, ja kao ne možemo da ekranizujemo sve, naravno. Da. Ovaj, i pozdrav za Maraša koji se brine o ekranizaciji svega toga, na njegovu veliku žalost, a na moju radost. Ovaj, znaš, tako da u suštini, zapravo tu samo mala korekcija, ovo je prvi put da smo zaigrali na kartu da pravimo singlove od nekih nesingličnih stvari. Naprimjer, 20 i Ferve su dve prilično albumske pesme u smislu svog, ili bar kako ja zamišljam, potencijal da nešto bukne. Ali da, ovde zbog priče Nojeve Varke koja je povezana, preskočili smo maksimalno koliko smo mogli, ne možeš, znaš, moraš da, priča mora da ima svoje, i 20 i Ferve procenili smo da ne možeš, za ljude koji gledaju samo singlove, nam je to u glavi, kao da u jednom trenutku će Maraš hteti verovatno da napravi nekakav filmić od tih 8 pesama od 16 na albumu. Da. Ovaj, i imali smo u glavi ljude koji ne slušaju ceo album, nego gledaju samo singlove. Kako da za njih Nojeva Varka ima smisla, iako neće čuti pola pesama. A i tako su neke stvari koje inače u neka druga vremena možda ne bi bile singlovi, postale singlovi zbog tog koncepta. Ali hajde se posvetimo tim ljubavnim onda, znaš. Ovaj... A god ti voli. Zato što ovde, barem koliko sam ja primetio, sad, znaš, pored nostalgije i tog te promene kroz vreme koje donosi, one nose sad jednu dozu ono, antropološkog pesimizma, znaš, donose... Dobra definicija, da. Donose jednu dozu, ovaj, jednu mračnu notu preokreta te peripetije, jel te, znaš, ono, stvar koja se okreće neumitno od sreće ka nesreći. I, ovaj, i da sa tim vremenskim otklonom ona otkriva jedno drugo lice, znaš, i kao ta neka ljubav koja je bila tada, za koju si hteo sve, i znaš, kao vraćaš se sada 20 i koliko godina kasnije na istu klupicu, u isti park, da. I sad svi imaju drugačije dimenzije, znaš. Da. E tu je ono gde se možda povlači paralela kad ljudi govore o istinitim događajima, neistinitim događajima i slično, tako gde je. Kao ima taj prustovski moment, znaš, kao on, znaš, potrez izgubljenim vremenom, kao gde je granica između autobiografije i romana, ovaj, ali da zapravo ta granica negde nije ni važna u suštini, gde ti koristiš možda nekakvu biografsku građu kao umetničko delo da kažeš neke univerzalnije istine na tu temu, znaš, i svi smo prošli kroz tu vrstu, ono, večnih ljubavi koje su se ispostavile vrlo privremene. Da. Da, pa meni je tu bila zanimljiva, dakle, cela ideja te pesme je da se malo našalimo, da se malo zafrkavamo, plus kao to obrnemo na dijalekat još više nego na prvom albumu, ali da u stvari u toj velikoj slici albuma ta pesma ima ulogu da kaže ne postoji ništa osim sadašnjosti. Bitno na albumu gde neko okreće leđa sadašnjosti i kaže to mene ne interesuje i baš me briga. Da. Jel toj pesmi beše aluzija na Bajagu? Ne, to je 20. To je 20, da. Ali 20 ide odmah posle flashbacka. Pa da, zato mi je, znaš, da. Tako su i povezane da u suštini ono što mene možda tišti, možda više i ne, jer sam to prihvatio kao takvo, jeste da sve one motivacione polubudalaštine gde se kaže živi u sadašnjem trenutku, u stvari jesu tačne, mi smo zarobljeni u sadašnjosti i to je prosto naša ono, sudba, ti nemaš čemu da se vratiš, jer je nemoguće, osim u slučaju time travela, a ko prati fikciju zna da ni time travel ne pomaže baš mnogo da, ovaj, u te svrhe, a rečju, ti možeš da se vratiš na mesto gde si bio srećan, među ljude, ali to nije to mesto i to nisu ti ljudi, ili bar ne sasvim to mesto i ne sasvim ti ljudi, nešto se izgradilo, neko se promenio, nekog više nema, daleko bilo, da, na to mislim kad kažem suštinski nemaš kud iz sadašnjosti. I onda od nje moraš da napraviš neko dobro mesto za sebe, ili ne valja, onda prosto to patiš za, znaš, nostalgija je vrlo čuven bodež, ono kao tu ima nešto tako privlačno, ali možeš vrlo da se posečeš. Da. Zašto? Upravo zbog toga što zapravo ne možeš da se vratiš. Da. I to se onda okrene protiv tebe. Ako previše, znaš, uzmeš da poveruješ, da kad uzmeš sad ono, ne znam, uzmeš svoju omiljenu epizodu Alana Forda, pa umisliš da će ti biti baš isto smešno ako nekad, verovatno ćeš izgubiti. Da. Taj dan ćeš završiti razočaran. A gde su tek ljudi, a gde su tek mesta i tako dalje. Dakle, prosto to ne funkcioniše tako. Mm. I to je dobro,
upravo samo prustovski, ako ćeš da neki osjetiš miris nečega, ne, pa te to vrati, pa ti tu sad u svoji glavi nešto proživiš. To može, ali to treba dozirano. Međutim, fizički tražiti od ljudi da se vrate u ono što su bili ili u mesta, nešljaka. I više puta gledam, na primjer, to sa albumima, recimo, ljudi vrlo vezuju svoje omiljene albume, ne samo albume, nego dela bilo koje vrste, za tačno određeni period svog života. A onda traže od autora, nisu ni svesni toga, da zapravo traže od autora da im svojim novim delom, da ih vrate u tu godinu njihovu, što naravno niko nema tu moć. Da. I onda kaže, ovo ne radi, ovo nije dobar album, ovo nije dobra knjiga, ovo u stvari možda jeste dobro, ali na potpuno drugi način, nego ti pristupaš tome tražeći da ti vrati nešto, pa to se opet, što niko ne može ti vrati. To se opet vraća na ona postavljena očekivanja sa onime čime si se predstavio u javnosti prvi put. Naravno, pa da. I onda ljudi uvek očekuju to. To se dešava sa žanrovskim glumcima koji uvek igraju iste uloge. Tako je. To očekivanje u stvari je potpuno ljudski, logično, očekivano, to je očekivanje i očekivano, da. ali je neprijatelj autorstva, zato što je glavni zadatak autoru, ako hoće da bude dobar, upravo da ti ne da to. Da. Pa makar pogrešio, on mora da traži dalje, on mora da ode na neke svoje terene, moraš da mu veruješ da tamo ima nečega i da je tamo s razlogom pošao. Da. Možda ti ne legne do kraja, možda ti ne legne uopšte, nisam siguran ko je tačno lud za poslednjim albumom Arctic Monkeysa posle pretposlednjeg, koji je kao svima bio wow. Da. Ti slušaš poslednji na Forusi, ne znam šta se htelo. Baš smo pričali puno mi o tome. Znaš, da. Ali to ne znači da neću slušati sa jednakom pažnjom sledeći kad... Postojimo da vidimo koje su to faze, kuda to ide. Ne moram ja, ne mora sve meni da se svidi. I ne moram da dignem ruke. I ne moram ja sve da znam. Pa ne, znaš, ali ozbiljno, i ne moram da dignem, niti je fair da dignem ruke od autora, zato što u ovom trenutku smo na takvim tačkama u životu da ne razumijem o čemu pričaš. Ne znam zašto ti je ovo sad zanimljivo. Ali to ne znači da si kreten i da si poludeo. Da, a što ljudi su vrlo skloni da rade. Malo pre smo zakačili trep. O tom imam da kažem samo jednu stvar. Mislim da je ozbiljan zadatak za sve nas da učimo razliku između hejta i pukog ne sviđa mi se. To može se kaže ne sviđa mi se. Ne mora krvavi oči, što se kaže, u Paraćinu i pena i go, mrzim, da. Nek prestane da postoji, ta je ogovna. Što to je? Da. Evo ja, meni se trep ne dopada, ne komunicira sa mnom ni vokalno, ni muzički, ni tekstualno. Šta sad to znači, da ću sad ja da uzmem da ubeđujem tebe ili ne znam koga, da kao prestanite to da slušate tužu. Mislim, pa na šta to liči, ono, prosto, očigledno na svetu ima mesta za sve. Trep meni ne mora da se svidi jer sam žestoko ubeđen da se meni ne obraća. Prilično očigledno se ne obraća ljudima poput mene. Ne zato što su ljudi poput mene i ja sa njima bolji ili zato što su gori. Prosto nisu iste planete s kojih se mi javljamo. Ja samo mislim da možda je izvorište na isto mesto, ali da su to dve stvari koje su se odvojile i prosto, znaš, ono, da je problem, da sukob nastaje onom trenutku kada ljudi pokušavaju jedne da svrstaju u druge, znaš, vi ste svi isti, verovatno, a zapravo niste. Ali to je, to vidi, to nas navodi opet na vodenicu jako bitnu, a to je to pitanje žanrova. Mi kad smo bili klinci, baš to što si rekao, žanr je bio identitet. Od glave do pete. A to je jako loše za sve što kasnije dođe u životu. Jer ako sebe definišeš preko žanra, ja sam metalac, ja sam reper, ja sam rejver, to znači da ćeš morati da popušiš svaku glupost koju taj žanr servira i da posvojiš i da kažeš pa sad sam i ja to. Prvo sam malo hejtovo, ali u stvari ipak je to dobro. Ja sam se trudio da uvek imam malo širi identitet od toga. I spominjem samo zbog ovoga o čemu pričamo, ne kao hvalospev, kao a ja sam nešto više, ne to, to je bukvalno spasavanje sebe u slučaju nužde. Ja sam već 13 godina, recimo, urednik Dilana Doga, ko što znaš, u Veselom četvrtku, i taman da sve ovo propadne, mogu da kažem, moj identitet je to, ja sam urednik Dilana. Mogu kažem, ja sam kolumnista, mogu kažem, ja se bavim prozom, mogu kažem, ja se bavim muzikom. A tvoj hobi može biti deo tvog identiteta, tvoji prijatelji, čak i pripadnost naciji, zašto da ne, dogod se ne pretvara ono što smo malo pripričali, da je barijera kad to postaje ono, toksična stvar. Ali bilo šta to što definiše tebe, a nije samo jedna stvar, je dobro zato što imaš u šta da se povučeš ako to nešto pukne. Da. A mislim da s druge strane zbog toga ljude toliko vređa, na taj deo ti repliciram, toliko vređaju to šta se u šta svrstava, da, ovako, da, onako. Mislim da je cilj svakog autora da se etablira kao nekakvo ime za sebe
I sad se priča o tebi, sad se priča o Boviju, ko priča koji je žanr Bovi, koga to interesuje, mislim, kao, znaš, posle sve onakve karijere fenomenalne. Da, da. Znaš, mislim da je to bi trebalo da je svači autorski ideal, a ove rasprave o žanru bi trebalo da znaš, da budu margina. Ono, jedino kao. Su Stones i dalje rock'n'roll. Da. A tu... A ovo, gledajte, ovo je isto bitna stvar, da dakle, nema potrebe, to stvarno, mislim, za ne budem sad ja motivacioni govornik, ali za dobro čoveč ozbiljno mislim da penu treba obrisati s usta, oči malo manje krvave i kao kad pričaš da ti se nešto ne sviđa, dovoljno je kažeš ti se ne sviđa. Nema majka, nema otac, nema familija, nema seme, nema pleme, nego prosto to me ne interesuje god ta stvar. A kod nas je, znaš, uvek bilo, mislim, to je sad već na celoj planeti, takva epoha, takve su društvene mreže. A kod nas svako svetsko čudo se vidi još bolje jer smo mali. I onda imaš to da bukvalno niko ne ume da kaže meni se to ne sviđa, nego ko meni se to ne sviđa, moj kući už crkni, prestani da radiš, ušto ti nije poslednji album kod tebra. Zašto bi bio ono kao, ko te tera da slušaš? Meni je uvek smetalo u tome što ljudi ne uzimaju u obzir da je čoveče neko uložio trud da se nešto napravi. Da. Znaš, ono, tome sam, mislim, sa Ikcem pričao, on je veliki ono, pobornik tih stvari, da se to uvek razjasni i razume. Jeste, on je uvek bio takav tip, znaš, kaže. Jeste, i kao uvek bio fenomenalac, jedan i drugarčina, nema da, šta. Da, ono, naš... jedan od ispravnijih ljudi koje znaš. Jeste, stvarno, I onda on kaže, čoveče, neko je bre uložio trud u to, znaš, izdvojio je vreme, sredstva, znaš, i rizikovao na kraju kraja, da, znaš, staviti nešto na ono, u spotlight, razumeš, staviti nešto u javnu sferu i kao dati drugima da osuđuju, znaš, opet potrebno su bre muda za tako nešto, potrebno je hrabrost, znaš. Pa da, evo, gledaj, na primjer, pesme te objavljene, da ne pričamo o knjigama, da te neko tera da jednu istu reč napišeš toliko puta, da ispuniš 400 štampanih strana, pa bi bila muka. Da. Kamo li da tu u stvari ne, nije jedna reč, ima neka radnja i neki likovi. Da. To naravno ne znači da, znaš, trud ne garantuje da si dobar. Možeš biti jako loš u nečemu, da se izuzetno trudiš. Da. Dakle, ja ne mislim da ljudi treba da sad padnu sa stolice što si se za Boga ti potrudio, ali se potpuno slažem s Ikom u ovom delu da kao to je, samo malo da olabavimo, znaš, zašto ja moram da pričam o stvarima koje mi se ne dopadaju, kao da mi život zavisi od toga. Mm. To je sumanuto. Za društvene okolnosti, da. O Rio Tintu tako i treba da se priča, jer nam, Boga mi, život zavisi od toga. Da. To je drugo. Ali o umetničkim delima ili neumetničkim delima, prosto o pop kulturi u najšire shvaćeno, uključujući i pop nekulturu, da. Jedno je osuditi nešto što smatraš toksičnim, što možda ima mimo, van korita muzike ima neki jako loš uticaj na sredinu, na omladince i tako dalje. To se sve može reći, ali ne, znaš, ne mora, kažem, ne mora krvave oči, jasne, i pena. Da. Samo se o tome radi. Da, znaš, s druge strane treba stanemo u odbranu braći i metalcima, braćama i sestri metalcima, znaš, oni stoje unutar žanra, ali oni ne praštaju ako je loše. Brate, metalci ne praštaju, ne praštaju ako promeniš člana benda, a ne ako ti imaš loš single, ne daj Bože ceo loš album, onda si prokažen. Vidi, moji drugari metalci, Boga mi, ne razmišljaju tako, mi ono... Trpe svašta. Mi, kažem mi, zato što to bukvalno ja više... Dobar deo moje playliste je upravo to, prog rock, da. Na primjer. Ne, vrlo su, mislim da su se tu, osim naravno kod najzagriženijih nekih obožavalaca, vrlo su se tu otvorili vidici da, mislim, sam taj prog rock je kao, ili ono što se zove post rock i post metal i post, mislim, mi u stvari sad stvarno jesmo post svašta nešto. Da. A to post dozvoljava da se malo, znaš, ko srede misli, da se dozvole crossoveri, eksperimenti i svašta nešto, da se prosto ljudi, to, žanrovi su odrasli, samim tim su prestali da budu strogo žanrovi, osim kad neko baš hoće da strogo žanrovi, i ja to poštujem, meni je to super, znaš. Da. Ja kažem ti, vrlo malo slušam hip-hop, to me najmanje zanima, na žalost ili na sreću, ali naravno da ti je drago kad postoji neko kao što je Smoke, neko ko toliko veruje u to. On ga baš živi, da. I živi ga i srca ga radi, i to je nešto što ti ne možeš da ne čuješ čim pustiš jednu pesmu, tebi jasno, čovek svojim životom garantuje svako slovo, nema priče, znaš. I naravno da je to predivno, ali isto tako bi uticalo na mene i da se Smoke bavi rokom, a da se iz njega čuje isto to, isto bi, to je prosto do ljudi, znaš, da. I to je odlična stvar. Tako da, hoću da kažem, vrlo poštujem i kad se neko drži žanra danas, kad je ta epoha definitivno iza nas. Pa da. Ali mislim da generalno
to postaje ređi slučaj. Valjda su nam zato i draži primjeri, zato što su retki. To se vidi Isaaca kad slušaš ono, znaš, on je takav jedan jedini neponovljiv. To je kalup Absolutno. Razbijen kad je on napravljen i gotovo. Tako je. Znaš da još nije izašla pesma koju smo snimali kad smo ti i ja išli kod njega u Suboticu, ona stvar. Da, znam. On i ja još i nije objavio. Moramo ga zovemo da ga pitamo dobro. To i bile su još neke tu pesme, sad ne znam da li su one izašle. Da, pušto nam je tada, pa da, Čavo uvek ima ono... Bez busena zalihu. I to izašlo. Mislim da nije. Nije ni to, znači da ima nije. Tu nekoliko singlova. Da, e pa ništa, vidjet ćemo, razumeš, kada bude, kako će to da bude. Hvalit ćemo se, smo čuli prvi. Ovo, ti si učestvovao u tome, tako da, bože moj. Znači. Da, na to jedno i da, i silno, silno nas je zabavila, znači. Bar nas trojicu. E, ali s druge strane, ono što negde kao moramo da dotaknemo, sad kako govorimo o toj angažovanosti, sad na stranu naš prozu tvoju, na stranu ono, muziku, Dilana Doga, ali zanima me šta podrazumeva uređivanje Dilana Doga, i to je tema koju stavljamo sad fusnotu sa strane, kad smo već kod fusnota, ali u jednom trenutku ti si se ono, kroz muziku si uvek bio vokalan u vezi sa temama koje su te zanimale i koje su ti bile važne, onda si u jednom trenutku negde istupio javno, direktno politički, znaš, ono, od, ne znam, govora na protestima, preko, ne znam, znaš, podržavanja određenih političkih kandidata svojevremeno koji su pokazivali nekakvu svetlu tačku, pa je to, pa se to izduvalo, ali i sad tu opet, znaš, dolazi te, znaš, tu je sad teren javne osude vrlo sasvim drugačija životinja, znaš, s kojom imaš posla, i ono što je mene negde pogodilo jeste što recimo baš u vezi sa time, naš, pružati podršku nečemu što u tom trenutku veruješ, što se možda ispostavi kao loše sutra, znaš, nekako ljudi to iskoriste kao priliku da upiru prstom u tebe, umjesto da iskoriste kao priliku da kažu jebote neko je stao iza nečega u što je u tom trenutku verovao iskreno. Znaš, i svi su spremni nekako lako da osude, ali niko nije spreman da uradi to isto u životu. Znaš, da kao iskorači, skupi ono hrabrosti i kaže, evo ja mislim da je ovo sad važno, pa i po cenu da ne budem u pravu, ali kao iskreno verujem u to, kao promislio sam, znaš, seo sam sam sa sobom, razmislio i podvuko crtu i doneo odluku, jebi ga idemo jer mislim da treba da idemo, da. I niko ne preispituje, znaš, težinu te odluke da se istupi u javni prostor na taj način. I ti si nekako od tada prilično učestalo u tom prostoru, jer prosto nema dovoljno ljudi, posebno ne, znaš, generacijski posmatrano, koji to radi na taj način i u toj sferi. Znaš. I onda me zanima, da li je ta odluka bila svesna? Ako jeste, koliko je težak proces bio donošenja te odluke? Da. Znaš, i onda posle dalje nastavljanje bavljenja time i bivanja u javnom prostoru na taj način. To je ona vrsta odluke koja mora doći iz stomaka. To je refleks. To je ja sam onda nije grčenje. Kucnete čekić u koleno i nije pitanje voljne radnje da li će da noga poleti ili neće. A kad se dešavaju protesti, recimo, a ti misliš da se dešavaju s razlogom, meni je potpuno neprirodno da ti sad danima sediš i važeš pa da li da idem, da li ne. Mislim, to ili je odavde ili ne, bar za mene. Da. Tako isto i sa tim držanjem govora, tako je sa tom podrškom predsjedničkom kandidatu 2017. godine. Ja razumem zašto je ljudima tu teško da razdvoje stvari. Ja mogu ja da se vređam lično, ali u stvari nije lično. Iako je teško da razdvojiš kad neko priča tebi imenom i prezimenom, da u stvari nije lično. Ali suštinski nije ili je u jako malom broju slučajeva. Ljudi se ne obračunavaju s tobom, obračunavaju se sa nečim u što su apsolutno, nažalost, ubeđeni, s pravom ubeđeni, a to je da se ovde ne može, da se ovde ne veruje ni u šta. Ovde se sve radi iz koristi, samo ne znaju koja je tačno tvoja. Da. Pa ih to još više nervira onda. Biće nam potrebne godine da se iščistimo od toga. Samo je stvar u tome što ja sve što radim, radim na duže staze. Da. Život je dug, ako je dug, ako je kratak, onda ćemo još pre da saznamo šta su rezultati. I ja u vezi s tim pitanjem, na primjer, što si to radio i šta si dobio, kažem ti, nismo mi političari. Znaš, to je, mislim, to je u stvari najbitnija stvar u celoj priči što me pitaš. Za nas će vrlo lako da se sazna
gde mi to živimo, šta mi to vozimo, ako vozimo, da. Šta mi to imamo, to ako kao, imamo. Ako imamo, to si radio zbog fotelje, pre ili posle sešćeš u fotelju, nema problema, ja znam da neću, da. Vi ne znate da li hoću, ja ću vam pokazati pa ćete na kraju da znate. Ali u vezi s tim jednom sam rekao, nije tačno, da, ja zapravo ovo radim zbog fotelje, ali zbog ove u kojoj sedim dok pišem, tu bih fotelju sačuvam zato što mi neko ne da slobodu da radim na miru. Da. I u ime te fotelje mora se na ulicu, mora se, nije baš ni fotelja, to je radna stolica sa radnim stolom, ali recimo, i to je ono malo što smo kod Olje pričali. Meni je sad puno srce sa ovim što se dešava, jer jedan sad već solidno veći broj ljudi počinje da shvata u čemu se ovde radi, počinje da shvata, da, znaš, ako on ili ona izađu na ulicu sad, a nisu pre, onda im postaje jasno što si ti do sad bio tamo. Da. Samo je tek sad stiglo do njih. Da. Ali kažem, te stvari su na kraju dana proverljive. Što se to radilo, šta si ti dobio, šta si ti... Između svega ostalog, ja u tome vidim primjer za odgovornost. Jedna od devalviralih stvari u našoj zemlji je odgovornost. Izađu ovi i kažu ti, ja sam odgovoran za to i to, a posljedice nikakve. Pa tebra, ja tako mogu budem odgovoran za glad u Africi. Dođem, kažem, evo ja sam. Da. Šta su posljedice? Ništa. Super. Evo. Dakle, odgovornost je nešto drugo. Odgovornost znači spremnost na snošenje posljedica za nešto što si uradio. A kome god se svidelo ili ne svidelo to šta smo mi to radili na protestima i što smo podržali nekog predsjedničkog kandidata, a posljedice postoje. Meni jedan prijatelj s kojim se više ne družim rekao, vi treba se izvinite što ste podržavali Sašu Janković. Ja sam kazao, a kome da se izvinim? A ako je neko poslušao mene zato što mi veruje, što se kaže, ako mene lažu, ja lažem vas, ja sam, nisam ti rekao da radiš nešto u što ja ne verujem, nego nešto u što u tom trenutku na mrtvo ime mislim da je dobra ideja. Da. Pod A, ali pod B mnogo važnije. Svi ti ljudi snose posljedice za to što su radili u obliku cenzure, u obliku zabrane da rade, u obliku, dakle, gole egzistencije. Ja ne znam koju više žrtvu čovjek da se izbodemo nožem, što smo ono kao, ne znam šta se hoće. Da. A te posljedice koje snosimo su također vrlo, vrlo javne i vrlo, vrlo proverljive. Ti neko, pazi, u ustavu svake zemlje, skoro sva, verovatno svake, pa i naše, ima ono kao, garantuje ti se pravo na rad. Naša zemlja to krši, odnosno ne naša zemlja kao tako, nego režim koji je na vlasti, to ne da ti da radiš. Dakle, utiče na tvoju egzistenciju i to vrlo nepovoljno. Čuo sam da ljudi kad nemaju para, onda nemaju šta da jedu, a kad nemaju šta da jedu, onda umru od gladi. Sad, taj proces nije baš tako kratak, da. Ali bojim se da je namera nije daleko od toga, prosto ne dam ti da radiš pa se ti slikaj. Idi odavde, znači u najmanju ruku me teraš iz moje zemlje. Mm. Tako da ne dužim previše, ja razumem zašto je ljudima to sumnjivo, zato što odavno nisu videli da iko išta radi iz ideala. Mm. I sad kažem, oni kao nešto sad zameraju tebi, u stvari da. Se obračunavaju sa... Ili, ukoliko radiš iz ideala, onda te smatraju naivčinom, budalom. Da, znaš, i onda nekako si uvijek na jednom od dva pola. Ali vidi, moramo da znamo samo jednu stvar. To se mnogo lakše podnosi. Ti ako misliš da sam ja budala što sam idealista, pa ti mi kaže budalo. Nemoj da mi kažeš ti si plaćenik, izdenik i govno. To nisu iste stvari. Znaš, tome je stvar. Pa ti budalo jedna brideš tamo, pričaš po protestima, ono, zajebaće te. Gde ćeš? To je drugo. Ali ovo je, znaš, ovde se, jer kad kažeš nekome da je budala, ti bar ne sumnjaš u njegovo poštenje, čast i dobru nameru. Da. Ima i u tome razlika. Tako da, eto, znaš, tu je, znaš, ali onda na kraju krajeva, znaš, na kraju krajeva sve ti se svodi na jedno. Kad pitaju gde vidiš sebe za 10 godina, ja kažem u ogledalu, a da me nije sramota. Ima to i na albumu. To me jedino interesuje, pa da. Da. To me jedino zanima, to je, mislim, sve drugo, ne baš jedino, imam si i neke planove. Ne. Ali se svi svode suma sumarum na to da je ideja da kad god se pogledaš u gledalo ti nije sramota. Kažeš da, ja znam što sam bio tu, znam što sam bio tu, nešto je upalilo, nešto nije upalilo, ali iza svega toga stojim celim bićem i dobrom namerom. Pa sad šta bude? Tako nekako gledam i na ovo. Dakle, to što se ljudima činilo kao nekakvo mešanje u politiku, kako se to popularno zvalo, evo sad postaje jasno da smo sve vreme terali politiku i svoje avlije jer je ušla tu.
Ušu, uđu u biblioteku, uđu u pozorište, uđu u šta hoćeš, uđu u kuću. Pa mi ovaj režim svrgavamo zato što nam se čovjek useli u kuću, on je naš ukućanin. To nije normalno. Meni najbolji komentar na aktualnog predsjednika bio je jedan taksista me jedan vozio i sad ono na sva zvona buči protiv vlasti, buči u jednom trenutku, kaže u tom trenutku je aktualni predsjednik postao otac, ovaj najnoviji put, i kaže taksista u toj salvi hejta učuti se i onda iz njega izleti i kaže u ostalom evo, dobio dete. Idi vidi dete, majku ti. Skini se s televizora već jednom. Onako najljudskije, mimo svega, da li te politički volim ili te ne volim. Čoveče, siđi s TV, ti normalan bre, ono kao živiš na televizoru, na televiziji, a samim tim u televizorima svih nas. Tako da, da, mislim da ljudima na bolniji i sporiji način postaje jasno. Na šta se mislilo kad se onoliko pričalo o tome da je to građanska dužnost, da su te nisu to ni pobune, nego to prosto skretanje pažnje na stvari koje su nedopustive nepravde u društvu. Svi smo mi sedeli za stolovima da nam dobronamernici kažu, ne hejte, nego šta će ti to? A ti mu kažeš doći će i na tvoja vrata, burazeru ili sestro. I evo došlo je. Samo se o tome radi. Jeste, to je sad ta čuvena, mislim da je reč 2021. godine apolitičnost. To mislim da je kao reč koja će obeležiti barem, neće možda u rečniku naš anglosaksonskih zemalja, oni uvek imaju svoju neku reč, ali mislim da je ovde reč takozvana ta čuvena apolitičnost i zapravo bežanje od onoga što ona nosi, ali to je upravo ta pretpostavka pokvarenosti, da je politika nekakva kurva, razumeš tako koja ono... Tako je, to smo ono, isto pričali kod Olja. Znaš, onda, da. I kao kako sada, znaš, ti želiš da se skloniš iz te prljave igre, ne shvatajući da ona zapravo u potpunosti upravlja svojim životom. Ne, znaš, to je toliko sumanuto da, na primjer, aktualni režim kad hoće nekog da diskredituje, oni kažu, to je politika. Da. Zamisli ti tu sumanutost, oni lično koji se bave time, kažu tebi, ti bre politiku, znači govno si. Politikant. Ali se za njih to na... Vi ovo politizujete, kaže, znaš, sad da ne ponavljamo ko nas je gledao i utisku, jer smo nas, ovaj segment liči na ono o čemu smo tamo govorili, ali kao, ti stvarno misliš da je to sad kao neka sporna stvar, što ćeš da nam kažeš, znate, ovo je politički protest, pa koji nije? Da. Šta pričaš ti? Kako se sad to drugo, ako je sporno baviti se politikom, pa ti se baviš time, bre. Pa što se baviš time ako je to sramo? Ti mi lično poručuješ da je politika za šljam. Da. Dakle, hoćeš da me uvrediš time što mi govoriš da se bavim tvojim zanimanjem. Da. A dan u životu nisi zaradio platu radeći nešto drugo. Da, znaš, da. Kao ono, celog života ne, samo politika isključivo. To su stvari... E, sad me zanima uređivanje Dilana Doga, brate. E, okej, da. Šta znači, da? Viš, to su te suptilni prelazi. Šta podrazumeva uređivanje Dilana Doga? Uređivački posao na Dilanu podrazumeva nekoliko aspekata, od onog koji bi ljudi najpre pretpostavili, a to je nekakav izbor šta će se objaviti, što Dule i ja radimo u dogovoru, jer kao imaš redovnu seriju, imaš superbook, imaš tako neka redovna izdanja, ali mi svako malo gledamo da napravimo i neko iznenađenje za čitaoce, neko posebno izdanje, nešto što, dakle, treba prvo sesti pa smisliti šta bi to bilo. Recimo, naše izdanje Majke i očevi je konceptualno naš izum, ne postoji u Italiji, nije kupljeno od Italijana, nego smo mi smislili da baš te tri epizode stavimo pod jedne korice u A4 formatu sa nekim dodacima. Sve takve odluke spadaju u nešto što se zove uređivačka politika, ideja, plan i program. Ili recimo, ne znam, Obojeni program kao naša redovna edicija u koloru koja ima razne junake, ima priliku da kompiluje. Pa je pitanje šta ćeš kompilo. Dilan ima u Italiji svoju ediciju u boji koja se zove Color Fest, i mi ćemo verovatno u jednom trenutku, to ideje, objaviti sve Color Festove. Ali pošto neke malo bolji, neke malo slabiji, ovdje imamo prilike da čitocima ponudimo ono što ozbiljno smatramo najboljim, pa ćemo jednom stići i ono što je možda slabije. Dakle, imaš taj očigledni deo uređivanja, da tako kažem. A ono manje očigledno svodi se na pisanje uvodnika za svaki broj. Dilan sad ima 5, 6, 7 različitih edicija svojih, tako da ima tu posla. Adaptaciju prevoda, što znači da radim finu stilsku hirurgiju na maternjem jeziku teksta,
koji mi stigne od naše prevoditeljke Aleksandre, ona to prevede s italijanskog. I onda se ja bavim spornim mestima, da tako kažem. Imaš neprevodive igre rečima ili slično, pa mi onda Aleks napiše u italijanskom ovde se kaže to i to i to na njihovom jeziku funkcioniše jer su reči slila, uradi nešto s ovim na srpskom. Dakle, da. To je onako malo posao ala Brixi na Alanu Fordu ili Čika Dimitrijević na Asterixu i Italičnom tomu i tako dalje. Te stvari, adaptacija prevoda, stilsko sređivanje i onda tekst ide na upis, a onda mi stigne na korekturu, koja je, dakle, tehničko ispravljanje. Šta znači na upis? A dobijaju se iz matične Italije skenovi stripova, iz kojih se ručno briše tekst iz oblačića. Samo ostane oblačići prazni. Tako je, a upis je, dakle, unošenje našeg teksta u te iste oblačiće. Pri čemu ga treba dobro centrirati, dobro prelomiti i tako dalje. Tako da ta faza korekture, u stvari, prilika za dve stvari. Jedna je da se isprave tehničke greške koje nastanu samim upisom, a zapravo tri stvari. Druga, da se isprave greške u samom tekstu, gramatičke ili slovne, koje nismo primetili do tada, a treća, poslednja šansa da samog sebe ispraviš u adaptaciji prevoda ukoliko imaš bolji sklop neke rečenice, bolju ideju za neku repliku, naravno sve to mora da ostane u duhu originala, ali imaš malo i slobodnog prostora, kreativan je posao. A na Dilanu takođe, kao što čitaoci znaju, često bude i poezije, i to autorske prvenstveno, Sklavija, originalnog autora Dilana, Sklavi ima običaj da ubacuje one svoje poeme o smrti, najčešće i druge, koje se u originalnom tekstu rimuju. Dakle, treba napraviti prepev, pravi autorski prepev, kažem autorski, zato što je dosta puta kad čitamo poeziju, slučaj da su upravo pesnici, ako znaju taj i taj strani jezik, najbolji prevodioci, jer malo daju i autorskog sebe, a sve na tragu originalnog autora kog prevode. Tako da i to spada u to što se zove adaptacija prevoda, naravno Gručove šale, ali spada i mnogo, mnogo toga na što ljudi inače ne računaju. Ti najobičniju rečenicu možeš stilski da središ da ti bude dinamičnija, melodičnija, pomeriš reč vamo, reč tamo. Da. Tako da eto, to sve kad sabereš, to je moj posao na Dilanu. Da, tako sam ja završio s jednom tetovažom koja nema prelom teksta kako treba u oblačiću, razumeš, mi je baš ta nesavršenost bila zanimljiva, razumeš? Jeste, i još imaš tetovažu Dilana u izvedbi Ugolina Kosua, koji je verovatno jedan od najslabijih crtača Dilana, ali kad sam ti video tetovažu, već sam ti video tetovažu, bilo je kasno da ti kažem, kao Galebe, pa uzmi drugi crtež za isti citat. Ma ne, ovo je bila fora tu, znaš, ima semantiku tog konkretnog broja, znaš, tako da... Dobro, okay. Ali okej. Okay. Ali nije Dilan, mislim, nego Gručo, ali bez obzira, znaš. A da, ali samo sam zapamtio da je Kosu crtaš sigurno. Da, to... da, znaš, to sad... Ali to je sad za Die Hard fanove, znaš, ja nisam baš toliko Die Hard. Da, meni je dobro, nekako naravno. Dilan više sentiment, odnosno tog nekog vremena, znaš, iz detinjstva, koji je za razliku od brojnih drugih sentimenata kojima ne možeš da se vratiš i da evociraju to identično osjećanje mladosti, on ostao. Ako čitaš stare epizode. Pa znaš kako, meni je i sa novim, znaš, ume nekad da bude malo, znaš, sa ovim godinom, sa ovom zrelošću, umeju stvari da budu nekad banalne. Ma da, pa naravno. Znaš, jer u stripu je to negde valjda neizbežno, znaš, u samoj njegovoj formi preneti toliko stvari u tako kratkom, znaš. Ma i u krajnjoj liniji Dilan postoji 35 godina, dakle, da. Tu sada bez nekih ozbiljno hrabrih, onako... ala preko okeanskih odluka, razni neki rebootovi ovako, onako, manje više i, naravno, sveža autorska krv, ali istinski autorska, dakle, ne samo novi scenaristi kao novi scenaristi, nego neko ko zapravo ima autorsku ideju, kao recimo Alessandro Bilotta, koji je meni trenutno najzanimljiviji, on ti radi ovaj kao spin-off Planeta mrtvih, ono, Dilan u postapokaliptičnoj budućnosti koji je... Ne, Planeta mrtvih ima je odlična. Da, odlična. Koji je mator sam i ponovo pije. I dakle, odjednom su svi ulozi ponovo tu. Dakle, opet je stalo jer ne znaš šta će se desiti, očigledno ima potpuno odrešene ruke da radi šta god. Ja bih volio da regularna serija ima hrabrosti kao Bilotina Planeta mrtvih,
A pokazalo se s godinama da baš i ne. Tu su promene bile više kozmetičke i nije se suštinski nešto uzdrmalo više. To je tradicionalizam ostao. Pa nije ni to. Više se gleda da bude šokantno. Naš Roberto Recchioni je očigledno veliki majstor marketinga. On zna kako da šokira ljude. Kao sad ćemo pravimo ciklus meteora koji traje 13 brojeva, pa će na kraju možda bude apokalipsa, pa ko zna šta će da bude. Ali sve to služi da se stvari opet nekako vrate na status quo. A ljudi su hteli da se moraš da pomeriš jer 35 godina to traje. Aha. Međutim, da, Dylan je konstanta i u mom životu i ono što me kvalifikovalo za taj posao je pod A struka, formalno obrazovanje, jezik, a pod B obožavalački odnos prema tom junaku i poznavanje materije. I meni u tom smislu šta god mi leglo ili ne leglo od savremenog Dylana i aktuelne produkcije, a velika je čast raditi na domaćim izdanjima starih epizoda, jer to dobro stari. I sad ti imaš prilike to da prirediš nekim novim čitocima, a znaš da vredi, znaš da sadržaj ih neće zeznuti, samo je stvar u tome da mi ne zeznemo stvar sa time kako to izdanje izgleda, kako je priređeno, kakav je tekst, kakav je prelom. Mi smo i spori, mi najavimo stvari pa ne uradimo nikad, zbog toga nas neki ljudi ne vole i potpuno su u pravu, ali trudimo se da ipak na kraju izvedemo sve što smo zamislili, samo nam ponekad treba nekoliko godina da uspemo. Znaš, ali zanimljivo je to kada posmetraš nekako, mi smo u Jugoslaviji prvenstveno specifično tržište za strip. Znaš, i stripovi koji su se primili ovde i oni s druge strane koji se nisu primili ovde, vrlo je zanimljivo istorijski posmatrati. Znaš, ima ti stripova koji, recimo, ja ne znam gde je sve Dylan Dog popularan i koliko kao što je ovde. Znaš, ista stvar je, ne znam, sa Alanom Fordom. Alan Ford je još bolji primjer, da. Da ne govorimo, ali ovde su bili to ono. Ja sam, recimo, Zagora voleo. Zagora sam najviše voleo Zlatnu seriju. Jel te to, znaš, čim je Supernatural, onda mi se sviđa. Znaš, recimo, Marty Mysterija mi nikad nije lego kao Dylan Dog, znaš, u tom kontekstu. Razumem te, brate. Znaš, Dylan Dog je imao tu dozu nečega što, sa čime možeš identitetski da se povežeš s ovih prostora, znaš, to ono, bivši alkoholičar, znaš, ono, izgubljena ljubav, znaš, kao, znaš, ali, s druge strane, opet, i u pravu si to što govoriš, negde mi sad kad govoriš o toj promeni Dylan Doga, fali mi da se Dylanu Dogu desi ono što se Batmanu desilo sa Nolanom, znaš, na taj način, znaš. Batman je odjednom dobio strahovitu težinu kada ga je Nolan odradio i on je postao centralna figura. Znaš, Nolan se naslanja u suštini na to kao ono Miller sa Dark Knightom i Alan Moore sa Killing Jokeom, znaš, i mnogo čega još tu ima. Alan Moore, jebote, Alan Moore, kakav. A ovde, znaš šta, kažem ti, na Dylanu ti imaš isto to, ali na nečemu pobočnom, u tome je, tu ja vidim problem. Znaš, ti kad imaš Nolanovu trilogiju, to postaje glavni Batman. Jer će stići do najviše ljudi, to je gledao i onaj ko nikad nije čitao Batmana. Znaš, a Planeta mrtvih je, dakle, jedan rukavac, čak poluapokrifni rukavac to. Dakle, to ni jednog trenutka iz centrale Bonelija nemaš vest da je to zapravo budućnost Dylana Doga, nego se kaže to je alternativna budućnost, možda jeste, a možda i nije. Da. Ne, pazi, ti dobijaš, da, planeta mrtve dobijaš kao, da, dobijaš ga bukvalno kao rukavac, to si dobro rekao, znaš, ti ni u jednom trenutku ne osjećaš ničime da to ugrožava glavni narativ. To je neki ekskurs, kao mi smo sad tu skrenuli, ovo ti je sad nešto sa strane, nešto, eto, egzotično malo da promenimo, osvežimo, ali nije nešto što ugrožava glavni narativ. To je kad počneš da misliš da sve ugrožava glavni narativ, onda prestaneš da napreduješ, da tako u svemu u životu, pa i ovde. A ti kad pustiš Nolana da uradi ono što je uradio, onda vidiš da glavni narativ ne mora da bude ugrožen, nego naprotiv možda procveta upravo zato što si skupio hrabrosti da nešto rizikuješ. Ali skupiti hrabrosti, rizikovati nešto što ima tako dugu tradiciju, tako i snažno utemeljeno kod tako verne čitalačke publike, znaš, ono, ipak nije jednostavna, na kraju dana, poslovna odluka. Pa nije, znaš šta, evo gledaj, sad na primjer nekadašnja, pa da prestanemo da davimo dalje gledaoce i gledateljke koje ne zanima Dylan, ali znaš, imao si tu između ostalog tu ediciju Dylan Dog Maxi, koja se sad preimenovala u Dylan Dog Old Boy, gde su priče koje potpuno ignorišu promene te neke na redovnoj seriji, koje su sad nove, nisu više ni tako nove, imaju 5-6 godina, ali kao
ovo je stari Dylan, nije, nema novotare, nema ničega. Ja mislim da ta edicija bukvalno služi da se čitocima pokaže da ta jednačina više ne radi. Da. Da prosto ne radi, da jednostavno ne možeš 35 godina da praviš kolač iz iste modle i da se ne pohaba. Jednostavno svaki pokušaj zapleta smo već videli, sve se svodi makar načelno na nešto što je već bilo i ti prosto to moraš da imaš duboke i hrabre rezove i da pođeš negde gde se uopšte nije bilo, pa šta ti budu. U tom smislu, ja bi uvek branio Rekionija kao aktualnog urednika, jer on je makar probao da tera nekuda. I ja ću uvek više da podržim to nego da se tapka u mestu, jer tapkanje u mestu više, to je ta loša nostalgija. Tapkanje u mestu ne daje ti stare epizode Dilana. Ne vraća te u to. I ti ćeš i dalje radije čitaš stare nego nove koje pokušavaju da izimitiraju stare, a ne uspevaju. Da. E, a sad, koji su tvoji stripovi iz mladosti, ono, pa da zaključimo tu temu? Najviše Dylan i Alan, svakako. U to ex-u vreme, kad su svi čitali stripove, što je danas kao nezamislivo, i razmenjivali stripove ovako onako, od svih tih junaka, dakle, od Bonelija definitivno Dylan, a uz to Alan. Alan Ford, da. Znaš ga, ja sam nekako, naravno, Alan Ford je bio alfa i omega, mislim, kao svega. Mislim, to obavezna lektira, nema priče. Kak i ni obavezna lektira nije bila obavezna, ali Alan Ford je bio... ni obavezna lektira nije bila obaveznija od Alana Forda. Tako je, da. Tako je. Na obaveznu lektiru sam često bio primoravan, znaš, Alan Ford je bio svetinja, znaš. Izvini, naučio sam bitnu lekciju kroz to, jer kao, pamtim da je to bio neki kros u Paraćinu, oko trčanje i kao, i ja vidim kod neke ekipice na nekom ono kao ćebetu, kao šuma tu, i čitaju Alana Forda. Ja priđem, gledam i kažem, e kao, je li to dobro? Ovo je kaže, da, odlično, odlično je, kao, znaš, ja vidim broj 1 i kažem, ono čuveno pitanje iz klinačkih dana, je li ovaj za dobro ili za zlo? Ali kaže, kako kad? To je bitna stvar za decu 80-ih, jer su nas naučili da ili si za dobro ili si za zlo. Ovo je bio prvi put da sam čuo tu ambivalentnost. Tako. Pa da, kako da. Kad? Da, kad posmetraš, znaš, mislim, ta literatura uz koju smo odrastali, filmovi uz koje smo odrastali, posebno kraj 80-ih, početak 90-ih, je bio ravno podeljen. Superman, Batman, da. Ne znam, ali kad posmetraš Gospodare prstenova, kad posmetraš Terminatora, kad posmetraš Rocky Balboa, sve to crno-beli svet. To je crno-beli svet, gde je antiheroj, to kom, znači Dylan Dog je bio nešto najpribližnije antiheroj u tom vremenu. Tako. Mada dobro, znaš, ja sam gotivio malo, znaš, recimo sporadično sam gotivio ono Talično Toma, Corto Maltese. Ma ne, naravno, da je ovde bilo pitanje šta ti je bilo najdraže. Ali meni najdraže, da, meni su najdraže bili Mr. No. Dylan, dobro, da, Mr. No. Mr. No, Vazda. Da, Vazda, znaš, Mr. No. Da, naš čovjek, brate. Da. Nekako je naš čovjek, brate. On to, pijandora, tuča, znaš, vozi avion, ono, sede ogotivno. Tako je, to. Od čega ti i ja imamo zajedničko, možda jedino ovo prvo. Kao pijandora, tuča, vozi avion. Šta tu zajedničko s nama? Pa. Da, pijandora. Tuča i avion, teško. Onda, šta je bilo, ja sad sam strašno volao sam Avanture Tintina, sam mnogo voleo, da. Mi je bilo, i volao sam Mandraka Mađioničara. Kako ne? Znaš, ali to je uglavnom bilo onim tvrdim, znaš, oni de tvrdi povez, da, veliki format. Da, to i formati, Phantom, ono, Phantom, kao ovaj Flash Gordon. I to nismo imali para za to, razumeš? Flash Gordon sam volao film, znaš, nisam, ono, nije bio baš ovaj strip. Ali tu sam zakačio se tu i tamo svašta po nešto, našu politikinom zabavniku Hogar strašni, ono, i tako. Onoliko, naravno. Onoliko, znaš, sad sam skoro pročitao nešto i dalje je genijalan je, bud. Znaš, i dalje je genijalan, i dalje je dobar. Tako da, čudno je kako je ta strip kultura na neki čudan način je ostala živa. Znaš, ja danas ne znam toliko puno klinaca, sad nisam, ne dolazim iz tog sveta, jel te, pa nisam svestan, ali vidim da postoji i ne znam na što se tačno oslanja, znaš, gde postoji. Crpi, kako izvlači, nejasno mi je. Razumiješ? Moram ti reći da postoji. Neki dan sam u ovoj Laguninoj knjižari u Knez Mihajlovoj, koja ima čitav sprat, ono, gikovski, jel? Da. Otišao sam po nešto i prisustvovao sceni gde baš klinci, ja mislim, osnovna škola, vrlo znalački pričaju dok biraju stripove, a u ostalom mi, kao redakcija, kao Veseli četvrtak, smo uvek na sajmu knjiga. I budeš tamo 8 dana i onda vidiš raznu klijentelu, imaš prilike da vidiš.
fascinantno koliko klinaca prilazi, i, ali što prilazi, nego kako, šta priti, tu sad stojiš pored pa čuješ i šta pričaju, znaju, da. I razmenjuju epizode, naravno, to nije ni približno, kao kad smo mi bili klinci da je zaista svako čitao. Da, da. Ali je mnogo, mnogo pozitivnije i nadežnije nego naše crne slutnje kad bismo pričali na pamet. Dakle, situacija stoji mnogo bolje. Nije da skačemo od sreće, nije za dižemo šator za ura-ura, ali je daleko od crnog. Da, da. I još jednu stvar samo pomenem. Najbolji strip koji sam pročitao poslednjih, ne znam, 10 godina, recimo, baš onako naš hrabar statement, i ovaj ovde iza, ne znam da ga vidiš, Ibikus se zove, Besna Kobila ga je objavila, ogroman tvrdi povest, da vidiš da je autobus žuti. Da. I iza njega Ibikus. Vidiš, kroz znak policam sam. Araba te, e, ja da. Veliki sam njegov obožavalac, a ovo konkretno nisam, šta ću da se prozim kroz to, jer mi kabel... Do toga jer mi kabel dozvoljava. Pazi, to stoji pored Karakaša, kako dobro dozvoljava. Ovaj... Da, taj da. Crtež, taj strip, to adaptacija, roman, to je tako dobro. Ova još nisam ukačio, a Rabate inače mi je vrlo zanimljivo. I to izdanje je odlično, i povez, i stranice, i sve je u vezi sa time tako dobro. Ja sam, mislim, skupo je malo izdanje, ali, znaš, ako voliš, to je... Besna baš... Kobila to super radi, a što se izdanja tiče, da, pa to je zanimljivo, stripaši su dočekali zapravo svoje zlatno doba. Nekom stvarno jeste zlatno doba, to stripaši. A izdavaštvo cveta, loša strana toga je samo to što to više odavno niči novčanik ne može da isprati. Da, da, da. Ali, kako ti kažem, ja mnogo više volim da ima, a da ja ne mogu da ga kupim odmah, pa ću da uštedim, pa ću ga kupim, nego da nema, jer mi smo posle tog prvog zlatnog doba iz našeg detinjstva, kao mogo si mikrofona, ne celog sebe, da, da. Posle tog zlatnog doba iz našeg detinjstva nastupile su sankcije i potpuni ono kao hijat i vakum, a mnogo ko se nikad nije ni nastavio na ono što ga je zanimalo pre. Znaš, za većinu ljudi to kao strip je ono nešto iz 80-ih, rock je bijelo dugme, kao ništa se nije desilo posle toga. Znaš, sankcije umeju za neke pastirski stvari... Pastirski rock. Da, da, da. Umeju da naprave sankcije nekad, daleko bilo ružno da se kaže, ali za neke stvari dublju štetu nego rat, jer posle rata makar postoji taj snažni entuzijazam da ga moramo da izgradimo ponovo, sve je srušeno. A sankcije su samo tako jedan rez koji ostaje rez i mnogo šta uopšte više ne može da privučeš, da spojiš na ono što je bilo. Tako je sa stripom, on više nije, dakle, masovna stvar, stvar za masovnu publiku, ali svi ti klinci koji su to mnogo voleli, neki od njih stasali su u izdavače voljne da prirede drugima i sebi izdanje o kakvima su od uvek sanjali. Da, da, i da, to da. Je sad ludilo, znaš. Ponuda je sjajna, samo kažem, niko nema para da isprati. Ja zaista pamtim vremena tad, s početka našeg druženja, kad je jedan strip obožavalac mogao da isprati celo strip izdavaštvo Nexiju. Na mesečnom nivou. Sa nekim vrlo prosječnim primanjem ili manjim od prosječnih, ono, sa studentskim džeparcem, ako si štedeo. Da. Znaš. I samo odjednom je krenuo si prvo, kao, ok, za ovo izdanje sad baš nemam pare, ovo već izašlo još tri, da bi sad to otišlo. Ali kažem, bolje da ima, pa da za možeš mene, da biraš, da. Nego da nema. Za mene prelomni trenutak bio kada su počeli da se pojavljuju ono američki stripovi i drugi stripovi na onim masnim papirima u full koloru, znaš, to sa cenama, ono, 50 evra strip, razumeš, i kao, i gledaš ga, i želiš ga, znaš, da. Ali kao... Znaš, ono, ti sad odeš u gde je to, da li je to, šta je to, Delfi, Laguna, nemam pojma, tamo, recimo, DSKC, na primjer, odeš i onda odeš tamo gde su stripovi. Ili odeš u striparnicu u Darkwood ili u Alan Ford. Pa to, znaš, i kao odeš u striparnicu i ti kad vidiš tamo, ne znaš, to je kao kada odeš u restoran sa onim jelovnicima gde ima tona hrane, pa ne znaš šta da izabereš. Da. Znaš, a onda ne znaš odakle da počneš. Pa ja, ovo mi deluje jako dobro, ali odakle da počnem? Pa, ali kao broj... i u restoranu, dosta pomaže ako imaš samo 1000 dinara kod sebe. To će prilično ti pomogne u izboru ovoj. Da. Ali odakle, ali opet tu onda nailazimo, to se dešavalo sa muzikom u to vreme. Znaš, ti kada su ljudi kupovali muziku, sećaš se nekada se to dešavalo. Ovaj, davali su pare za svaku pesmu koju su slušali. Ovaj, ti imaš neku kintu kod sebe koja je skromna, jel te, u najboljem slučaju. I dođeš ispred SKC-a ili gde god da se kupovala muzika, ono, odakle god da su ljudi kupovali svoju muziku,
ti imaš para za jedan album. Znaš, za jednu kasetu, jedan CD ili ploču, ako si, znaš, ono, mogao da dođeš do ploče u to vreme. Mm. Ovaj, i šta ćeš da kupiš? Hoćeš li da kupiš novi album grupe koju voliš, benda koju voliš, izvođača kog voliš, ili ćeš da kupiš nešto novo za što nikad nisi čuo? Mm. Znaš, vrlo verovatno ćeš, i tako smo 90-ih i ostajali u žanrovskim, između ostalog, odrednicama. Znaš, yes, nismo mogli da priuštimo sebi da eksperimentišemo sa novom muzikom toliko. To su mogla neka bogatija deca. Da, pa naravno. Znaš, koje su mogla da priušti sebi strane časopise da čitaju i da čuju što su novi trendovi i onda da kupe sve to. Znaš, to je bio vrlo mali broj ljudi koji je doživio dovoljno privilegovano da je mogao sebi da obezbedi muzičko obrazovanje na taj način. Pa da, znaš, ono, što reče neko, tek smo posle shvatili da su ti ljudi ispred SKC-a kršili zakon i bili ono kao radili nešto ilegalno, pa su ih otirali odatle, a u stvari uprkos toj činjenici treba im dati orden za doprinos kulturi, jer da njih nije bilo, pa i to pričam ja koji nisam iz BG, jer kad god sam došao u BG, tamo sam viš, znaš, kao da, svi su znali za to. Čuvena berza. Da. Da, znaš šta, pa to je u suštini mučenje bilo, na neki način, ali je imalo magiju koja se sad izgubila, neću reći ništa novo s tim, to svi znamo, da prosto čega je manje, više vredi. Jel? Mm. I tad je svega bilo manje i do svega si dolazio s nekom mukom, s nekim trudom, i do stripa, i do knjige, i do diska, i do ploče, i do kasete, i onda si toliko poštovao taj uloženi trud i taj predmet na u koji je utisnuta ta umetnost za kojom ti žudiš toliko, I onda, znaš, ja imam običaj da kažem, i onda kad si ti godina rekao da ti se nešto ne dopada, to je zato što ti se baš nije dopalo, jer si baš želao da se dopadne, znaš, nemoguće da ne valja, mučio sam se da ga nabavim. Ali pošto si bio takav zaluđenik, mogao si da argumentuješ do pojedinosti, ono, neverovatnih pojedinosti, zašto ti se ne dopada. Da, zato što si slušao 200 puta ili čitao da kao ne moguće. Do izlizavanja. Toliko sam želao da ovo imam, pa zar je moguće da me ne radi i da nije dobro. Znaš, sad je malo u tom smislu razmaženo doba, jer je sve dostupno. Ovo je skip era. Da. Dakle, samo na prvi ton koji ti se ne sviđa ili reč, skipuj na sledeću pesmu, pa ako i tamo, skipuj na sledeći album istog autora, ako i tamo, skipuj na sledećeg autora. Da. Znači, ti imaš vrlo ograničenu šansu. Ma da moram da priznam da sam tako preslušao novi Vikendov album, jer su sve pesme iste, jebote. ne, ja ne kažem da je to nužno loše, samo kažem da nas je potpuno osvojilo. Ja sam, recimo, kupio pre koju godinu gramofon zato što ni ja nisam van toga i nisam bolje od toga, teo sam da vratim sebi kulturu slušanja. Mm. I kao, ajde da vidim da li ćeš da ideš iglu da prebadaš po svake pesme, majku ti tvoju, znaš. Da. Kao, naravno da nećeš. I onda, znaš, prosto, eto, možda i to neka vrsta isto nostalgičnosti. Ja se ipak nadam da nije, da prosto vrlo trezveno mogu da branim zašto mislim da je u tome, u tim konkretnim aspektima, bilo nečeg zdravijeg nego u ovoj žurbi i halabuci u kojoj mi živimo sada, gde sve mora odmah, gde sve instant i gde smo svi nešto nervozni do mere da kao to kao klinci pišu ono NZM umesto ne znam da bi uštedeli dva slova, jer kao to vreme i onaj jedan space između razmaka, to će sada te spati, to me podsjeća na neke drugare iz srednje, jedan se zvao Marko, a drugi se zvao Bojan, igrali XOX na času. I onda smo videli za vreme odmora, ono kao napravili tabelu, pošto igraju ceo čas, da pišu rezultate i teli napišu skraćeno. I kao piše Mar, oko skratio Marko za dva slova, dobro, aj za dva. Ali umesto Bojan piše Boja i tačka, kao skratio za jedno slovo, koje tomu nešto znači. Tako ja doživljam to NZM i NMG, mislim, kao čekaj, ja sam bukvalno... Mislio sam da ćeš da baciš foru da je Marbo. Ne, brate, ono kao Marboja, znaš. Hoću da kažem sad, i zato smo namerno nazvali ovu pesmu skraćeno JBG, a i zato da olakšam novinarima kad najavljuju da mogu da se izvuku na televiziji. Kažu, je vaš novi singlu JBG, znaš, ali pokušam da kažem da zapravo ne mogu da shvatim da nam je užurbanost toliko ušla u krvno zrnce, ono kao da mi stvarno mislimo da ćemo nekuda da stignemo i nešto da postignemo ako izbacimo dva slova iz reči, jer smo za Boga toliko nestrpljivi koji da kuca celu reč do kraja, mislim, da. Daj, ono. A malo je, kažemo, opet i duh vremena. Ne, ja sve vreme pričam o duhu vremena. Da nije stvar o tome da uštediš nešto, nego nije cool pisati tako. Znaš, ja sam provalio da pošto kad šaljem poruke, i to ljudi koji me znaju kako ja pišem poruke, i onda su u fazonu, Galebe,
kada staviš tačku na kraj rečenice, ti više nisi pismen, nego pasivno-agresivan. Znaš, to je za mene bila ono, to je sad jedna promena gde odjednom pismenost dobija drugačiju, znaš, ti kada se samo pismeno obratiš tekstualnom porukom, ti daješ jednu dozu formalnosti koja da. Ljude zastrašuje i misle da si sad ti nešto ljut. Da. Znaš, kao sam, čovječe, da li je moguće, znaš, nego ti moraš da staviš smiley, znaš, da bi ljudima stavio do znanja da je tvoja namera, ne znam, dobra ili tako nešto. Znaš, to je, a to je negde u prozi, mislim, znaš i sam, verovatno, kao ono definicija lošeg dijaloškog teksta. Znaš, kao, bla, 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 reče on, bla, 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 reče ona, bla, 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 reče on, bla, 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 reče ona, zapeta, sarkastično. Znaš, da, kao, da, znaš, kao, da, u prevodu, glupi čitaoče, ukoliko nisi razumeo sarkazam iz dijaloga samog, da ti ja dopunim značenje. Da, da. Ne znam, meni je to čudno, ja se vrlo držim toga i u neformalnoj komunikaciji, koliko god mogu, ne kažem da ne koristim neke, ono, i ja ću nekad da pričam onako kako govorim u smislu žargona ili dijalekta, namerno izezanja, ali držim do interpunkcije. Meni je, međutim, to za tačkom iznenađa je, meni je najveći interpunkcijski teror koji ljudi sprovode su tri tačke, koje se ponekad pretvore i u dve, opet da bi skratili. I u sedam, šest, pet tačaka. To je, ja ne znam kako, ja sam se više puta pitao šta ljudi hoće da mi kažu ovim. Jer ja sam ono kao osetljiv na reči i na interpunkciju, to je moj posao. Meni kad neko napiše vidimo se sutra tri tačke, ja sam na foru, kako se ovo čita? Se ovo čita, vidimo se sutra. Znaš kao, šta je primisao u tišini koja sledi? Zašto ne napišeš vidimo se sutra tačka ili znak uzvika? Šta znači vidimo se sutra tri tačke? Ja ne volim uskličnike, uskličnike ne volim, posebno kad ih je više. Da, izvini, da ti ne pričam kako tek zvuči kad ti napiše svako dobro tri tačke. Želim ti sve najbolje. Znaš da to podseća? To podseća na onu foru kad smo bili klinci, sećaš se, ne znam da li se sećaš, da li si ti to doživeo, ali mi koji nismo bili popularni, to su nam radili s vremena na vreme, pozovu te telefonom, znaš, i kao, ej, dođi kod mene, kući neće biti nikoga, znaš, kao, i ti dođeš kod njega i nikog nema kod kuće. E, to nije stiglo do Paraćina, ali odlična fora. Znaš, kao, to je, mislim da podsjeća, vidimo se sutra, ono, te tri tačke, znaš, nekada dve. Da, kažem ti, ili to kao sve najbolje ti želim tri tačke, si na foru, pa jel mi želiš stvarno ili šta? Znaš, kao. Tako da, znaš, to je, sad, znaš, sa tim smajlima i s tim emotikonima i negde, sad, znaš, s druge strane, ja nekad imam dilemu, da li je to vraćanje na ono hieroglife, razumeš, da li je kao to sada naš unazađivanje jezika i sad ponovo komuniciramo piktogramima, znaš, ili je možda unapređenje jezika zato što sada kao kroz neki, znaš, ja sam dobio poruke u kojima imaš ono niz samo emotikona i ja znam šta je napisano i mene, ja ne znam da li da budem užasnut ili oduševljen u isto vreme, znaš, ali nekako... Zanimljivo je, nije, znaš, ja znaš, bi... I dobija svoju formu, znaš, dobija tako svoju je formu, ali problem je u tome što čini mi se da ta forma ide na uštrb pismenosti. Ide sigurno, to se vidi. E sad opet s druge strane, znaš, ja naravno... Struka nalaže, esnaf nalaže da moram da branim jezik, da. Ali mislim da... Prosto treba razumeti da emotikoni ovde rade nešto drugo. Nije to pitanje jezika, nego je pitanje ove brzine u kojoj živimo i svega što smo sad rekli, da nešto fali toj komunikaciji očigledno, koju smo svi skloni, svi kuckamo po ceo dan, a to i dalje nije razgovor uživo. Ti i dalje nisi siguran, znaš, u značenje iza toga. Tako je, mi sad pričamo o tome da je loše... Kada pisac mora da ti napiše reče sarkastično, ali ne možemo to tražiti sad od svih ljudi na ulici kad kuckaju poruke, bude jasno da li su sarkastični. Mislim da emotikoni tu pomažu da tačno pročitamo emociju iza poruke, a svi smo svedoci koliko umemo naopako da čitamo poruke kad se zakačiš nekim posebno preko to poruka, gde odjednom sve kreće, zvuči drugačije, samo zato što iste te rečenice da imaš čoveka ili ženu ispred sebe, ne bi bilo to. Mislim da emotikoni tu malo amortizuju tu vrstu nesporazuma i da u tom smislu su okej. Okay. A sad da cela ta vid komuniciranja ide na štetu jeziku, ide sigurno. Da. To... Kako moja drugarica kaže jedna, zahvaljujući mobilnim telefonima izgubila sam rukopis.
Znaš, kao, ne samo telefonima, nego laptopovima, sve, sva komunikacija se sada da. I sva aplikacije, sve se svodi na kucanje i zapravo kad treba da uzmeš olovku u ruke i da zapisuješ, potrebno malo prakse. Meni se desi da mi prođe duži vremenski period da ništa ne pišem rukom i onda počnem da zapisujem nešto rukom i treba mi 3-4 strane da rukopis se malo vrati u svoje. Znaš, da, malo atrofira rukopis. Jeste ali, umeto da se desi. Ali jedna stvar koja me ono dovodi do ludila, a koju ti praktikuješ, su glasovne poruke. Evo, glasovne poruke su konvencija onome koji ih snima, ali i muka za onoga ko mora da ih sluša. Pozdrav za mog drugara Maraša, režisera svih naših spotova sa Nove Varke. Znači zašto? Znači, jebem ti slušanje glasovnih poruka, znači, ubi me to. I za mog drugara Miloša Sinovca, koji je isto žrtva tog mog manira, da. Dakle, ti mi pošalješ glasovnu poruku, ja čekam trenutak kad ću da se spremim energetski i da sednem i da je odslušam. Posebno ako nemam ono slušalice, nego moram da kliknem na telefonu pa da ga stavim ovako i onda ko mentol slušam. Neću više, ali znaš, nema. Ali šta je gore sve, što ne mogu da skipujem poruku, ne mogu da pretrčim preko nje, nego moram da je odslušam cijelo dakle. Ono dva minuta nečega, osjećam se kao da mi, kao da gubim ono kontakt sa zdravim razumom kad moram da slušam glasovnu poruku. Ali dobro, ali, znaš, ali imam ja ono tonu prijatelja, sve više ljudi koji šalju glasovne poruke. Ja, znači, ne mogu da... Ne, ja zapravo iskreno gledam da ne. To je samo kad žurim i kad baš ne stižem da kuckam i osjetim da je praktičnije. Da. I kao tad, ali razumem i mene isto, ja volim da ih šaljem, a ne volim da ih slušam. Jo, brate. Ali svi tako počnu, znaš, iz nekog praktičnog razloga, znaš, tako je moj drugu, ne, ja, brate, kao vozim pa mi lakše, dok vozim pa mi, slušaj, brate, više ću da cenim da mi poruka stigne kasnije, jer si stao negde i tom prilikom otkucao, znaš, ako je nešto hitno, zovem. Znaš, ako nešto hitno zovem, ako nije hitno, nemoj da mi šalješ glasovnu poruku. Ali bože moj, tako počne sa kao nekom nužnošću, a onda vrlo brzo se pretvori u manir, svima lakše, brate, da snime. Yeah. A ja ne znam ko ima to vreme ovog sveta da sluša sve te poruke. Bože, začuj, ne slušam ni ono, znaš, ali dobro, sad slušamo podcaste. A sad sam teo da kažem, sad ću ga ne slušam ni svoje podcaste, kamo li da... E, to ne slušam, da si normalan. Koji si to sluša? Znaš, da misli sad ovo mi snimimo i razgovaramo, onda ja posle to još moram da slušam. Mene to... Ne, dobro, tu šalu na stranu to potpuno razumem i ja... Jel ti slušaš svoje albume? Sad sam teo da ti kažem, ono, albume, doduš albume moramo da slušamo dok traju mix i master mnogo puta, a dobro, posle više ne. Su pravljene. Ali ovo s podcastom je više kao da li odgledaš emisiju u kojoj si gostovao. Ja ne vidim ni to. Ja ne, isto. Ponekad pustim... kao na preskoke vidim dva minuta materijala, čisto kao, aha, kao okej, okay, a najčešće ni to. Jer kao što kažeš, bio sam tamo, ono, doživio sam to, ja imam ne to mogu, ja nisam, tu. Ja nisam savladao i dalje da gledam sebe i slušam sebe. Znaš, ne mogu, ono, i evo, koliko, 20 plus godina i dalje nisam savladao to. Ne mogu da podnesem, znaš, ne mogu da podnesem i onda imam ljude kojima verujem. A da, dobro, naravno, to i oni svakako. Kad mi kažu, to je kao cool, ali ne mogu, ono, ne znam, ja se divim, na neki način se divim ljudima koji to mogu. Znaš, jer zaista za napredak je nekada stvarno neophodno da prođeš kroz te stvari da bi video gde grešiš, znaš, i da kao radiš na tome da ispraviš, ali s druge strane, ljudi koji to rade, znaš, uvek mi je neko zrno sumnje, znaš, kao, brate, si ti normalan. Da, znaš, koliko ima glumaca, ono, kad slušaš ovo kao... ne znam, tribine na Comic-Conu ili gostovanja u nekim talk show emisijama, kao glumci iz bilo koje serije koju voliš, kao pa jeste gledali, kao pa nismo, kao nemoj da zajebavaš, kao čak ne gledaš sobstvenu seriju, a ono u stvari ljudi pričaju isto ovo o čemu govorimo mi, da u tome ima nečeg čudnog u najmanju ruku, da, pa i neprijatno čudnog, da, tako da, ali da, mislim da nije loše ponekad, čisto da bi čovjek bio suočen s tim što kažeš ti, da bi nešto mogao da vidi, da popravi, da kao, znaš, kao možda se Miroslav Ilić oblizuje zato što nikad nije pogledao svoj nastup, ono kao ne zna, nikomu nije rekao. Da. Lupam primjer sad, znaš, tako da, ko zna, vredi pomalo, ali vrlo dozirano. Ali nekada to postane trademark, pa ljudi namjerno forsiraju zato što to bude fora, znaš, ali bože moj. U svakom slučaju, da privodimo polako razgovor o kraju, album je gotov, napravio je hit, to mi je, ono, baš mi je drago, zato što mislim da je, pored toga što je zreo i što je kvalitetan, slojevit,
mislim da je i važan negde u ovom trenutku. Važno je da umetnost i kultura korespondiraju sa vremenom u kojem živimo. Ne vidimo puno toga toliko često, posebno nešto što probija tako do širok broja ljudi, onda mislim da je zbog toga veoma važan. Ali kažeš, evo, završaš polako fazu intervjua, album živi, standardne, vraćaš se u standardne tokove Dilana Doga, jel neko pisanije u toku? Pa tu je Dilan, tu je kolumnisanje za Danas. E da, to si skoro počeo. Tako je, pa tek je prvo izašla, da. Da. Pozvao me Draža lično, što mi je izuzetna čast. I idemo da vidimo šta će ova godina da donese. Da, treba... da kažemo samo ljudima, ovo snimamo pre referenduma, odnosno glasanje za referendum ili protiv. Tako da čisto da znaju ko je vremenski orijentir. Da, da, ove godine ima više stvari, ima taj projekat sa strane koji se zove Zarad sutra sa spomenutim sinovcem, MC-em iz Smedereva, to je samo 7 stvari, onako old schoolerski, to nam je sportski, nostalgično. No, sinovac je old schooler. Da, to smo počeli prošle godine i završit ćemo. I pozdrav za Smederevo, brate, moji najbolji prijatelji neki su iz Smedereva, ono, apsolutno. Duga istorija sa Smederevom, obožavam taj grad. Apsolutno i ja. A soundtrack za Buru, koju smo takođe spomenuli, treba da izađe. Mi smo dve stvari stavili i na Nojevu Varku, Ostrovo mržnje i Zemlju za vas, u malo do duše možda drugačijem obliku, ali čitav Radetov soundtrack, to rade Nena i ja, rade radio svu muziku, Nena pevala i radila vokalno komponovanje, ja pisao tekstove, 4 songa, resto su ono teme za likove i za scene. To ćemo da uradimo, tu je novi roman, tu je možda jedna zbirka poezije, ali ne ove muzičke, možda se i to desi ove godine, i desit će se odabrane stvari na pločama. Aha, to je stare zna. Stvari na pločama, desit će se i novi album na pločama, desit će se jedna zbirka koja prati taj izbor koji je na pločama, dakle, odabrane pesme sa dosadašnjih albuma, tako da... Tu treba investirati u artwork. Treba. Treba u artwork, to je ipak kolekcionarska stvar. Treba, da, zato nam i treba vremena, dao Bog, mi smo brzi, kao što naša publika zna, tako da. A pritom, kad smo već kod toga, evo, za kraj, samo još malo o albumu, Zemlja za nas, kad već govorimo... Ne, ovo je Zemlja za vas. Zemlja za vas, o tim stilsko-tipološkim odrednicama unutar samog albuma, kad govorimo o tom hip-hopu, ne hip-hopu, to je jedna stvar na albumu koja je, van celog konteksta bilo čega što možemo nazovemo hip-hop u tom trenutku, Da. Znači to pevanje... Nema nikakvu MC strofu, da. Nema nikakvu... Nene i ja pevamo dvoglas. Da, to kako ti ide pevanje? Odlično kad je tu Nena, zato što kao... Šta god... Jel se crtaju vokali posle... Vidi, gledamo da crtamo što manje. Gledamo da crtamo što manje zato što postoji live, ne možete, kao čuće ljudi. Bolje ti je da što manje crtaš, Međutim, Nes i ja smo provalili da nam taj dvoglas super stoji. Nema nikakve sumnje, jasno je svima o čemu se tu radi. Nena je zapravo pevač... Ono što ja radim je više jedna dodatna boja u toj vokalnoj slici, ali nam to zvuči lepo, gledali smo da to ne pucamo previše puta, nego ima kao određena mesta gde to radimo, i to nam se dopalo i u predstavi, jer je to, kažem, iz Bure, i na samom albumu bilo nam je totalno super da jednu stvar, eto, celo otpevamo, jer eto, tako nam došlo i ta pesma treba da bude baš to. Strava. To je to, stigli smo do kraja, Kućo, hvala ti puno. Kućo, hvala tebi mnogo, zadovoljstvo. I pominješ Kuću na albumu jednom, tako imaš negde tekstu. Da, to je moja najava da ću dođem kod tebe, kod Kuće se zove poslednja pesma. To znači doći ću kod Galebu podcast kad izađe album. Tako je, brate, pa ja, hej, čoveče, toke godine se znamo, why not? Tako ću da primim ja to, sad šta će drugi da misle, neka misle šta hoće. Tako ćemo da pričamo drugima, naravno. Tako je. Hvala ti puno još jednom, sve najbolje, jel te, u ovoj godini i u svim budućim godinama koje su pred tobom, i to je to, stigli smo do kraja. Hvala ti mnogo na prilici, pozdrav tvojim gledocima i gledateljkama. Ćao!